Wow. Wow, kakva rođendanska žurka. Žurka može da počne. Dobro večer svima. Drago mi je da ste tu, koliko vas ima. A vi sad ovde kod mene ide reklama. Naravno, mi od reklame živimo, imajte razumevanja. Reklame moraju da se poslušaju, nemojte da zamerate. Dobro večer svima i dobro došli u prvu emisiju druge sezone. Bravo. Prvu emisiju druge sezone. Danas ćemo da slavimo i ovaj mali rođendan. Tako da, hvala svima koji ste tu. Uključite se kroz ovaj live chat. Možete da komentarišete naš razgovor. Možete da pratite i da komentarišete, a možete i da postavite pitanja. Sa pitanjima ćemo se baviti, pa pretpostavljam da bi bilo najpoželjnije pred kraj malo da se zabavimo s pitanjcima, da ne bi sekli razgovor. Kao i svake srede, zahvalimo se Matijašević vinogradima, zahvalimo se Admiral Betu na podršci, jer oni nama ovo pomažu da ovako sve mi kucamo godinu dana da radimo. Nadam se da ćemo raditi još mnogo godina. Ovo je prva tek. 52 emisije, 54 gosta i preko nekih ili oko 11 miliona pregleda na YouTube kanalu, što složit ćemo se i nije toliko loše za prvu godinu, ali tako, Srki, tako je. A kad smo već kod gospodina Srke, mora se zahvalimo celom Infinity klubu, od Srđana, Irenje, Vanje, Mikse, Petra, ali tako, Peca, da se zahvalimo i Peci i naravno svim gostima koji su bili deo ovog mog malog podcasta za ovih punih 12 meseci. A večeras sa nama je gospodin Tašević, legenda Užica i ovaj Užičkog okruga košarke. Johnny, dobrodošao na ovaj naš mali jubilej. Ćao Mile, pozdrav tebi i tvojoj celoj ekipi i svim tvojim gledalcima. U Beogradu si, iskoristili smo priliku da ovo sve uklopimo. Ajde, hoćemo, kažemo i povod zašto si u Beogradu. Slobno. Pobio sam juče, gledam Partizana. Izgleda nisam batljiv, izgubili smo. Očekivao sam pobedu, tako da neću ići u narednim utakmicama da bi se plasirali u to posao. Vidio, sad pošto si sve to lepo rekao, stiglo mi da vas pitanje jedno, zašto ti večeras nisi na utakmici Zvezde? Pa, sam grobar od rođenja. Imam dosta prijatelja koji navijaju za Zvezdu, imam dosta prijatelja koji igraju u Zvezdi i dan danas, imam dosta prijatelja koji su igrali kroz karijeru u Zvezdi, ali moje srce pripada Partizanu i kao od rođenja, kažem, svi u familiji smo Partizanovci, tako da nema ljutnje, šta ćemo. Počeo si trenersku karijeru, a isto me zamolio čovjek da te pitam, verovatno ćeš znati, kaže da je skoro ostao bez odgovora, ukoliko dođe ponuda Zvezde za trenersku poziciju. Možda da kažem ne. Pa ne, stvarno ne znam, mislim, počeo sam da se bavim trenerskom karijerom, tek sam ovog prva godina, šta će biti u budućnosti, vidjet ćemo šta bi bilo, kad bi bilo, ne mogu da kažem, ali kako sad stvari stoje, ako bi došla neka ponuda Zvezde, naravno da bi odbio, jer je srce Partizanovo. Wow. A to je veliki rivalitet. Svaka čast. Ja sam profesionalac, sve je okej, ali ne bi mogao, ne bi mogao. Evo ga, Slave, dobio si i odgovor. Ne bi mogao u Užice da dođem tu, ne bi smio postati, da ne živim u Užicu, pa ajde. Ali nije problem da radim, ali je problem Užice da se vratim. Da. Ne može dole, pa vidi, dočekali bi te na nož. Pa kažem ti, ja kroz karijeru, dok sam igrao Partizanovacam, ali dosta više puta sam igrao bolje protiv Partizana nego protiv Zvezde. Dešavalo se i da ja odlučim neke utakmice protiv Partizana. Tako da imali smo jednu utakmicu 2011. u punom Pioniru, početak sezone, prva utakmica, ja u budućnosti i pokojni otac na tribinama, brat gleda, egal utakmica, gubimo, vodimo pola koša, 5 sekundi do kraja. Ja mislim Kecman dva slobodna bacanja i ja se okrećem ka Radonjiću, šta da igram, znaš, 5 sekundi, on meni kao, igraje sa Ščekom, kao pick and pop, šutne trojku.
Ja u sebi, koji Šćeka, brate. Sad ću ja da je pripalim, šta je briga. I ja Prodor Šćeka u blok, ja finta pika, pored Džavaja, ono što sam naučio u petlicima, finta na prvom koraku, položim, znači, ono, kao da nisam postojao, ono, kao da nije odbrana postojala. Stao, nisam se radovao, pobedi smo u zadnjoj sekundi, nije Ćale pričao sa mnom mjesec dana. Majke. Majke. Ali nisam se radovao. Ali bilo mi srce kao planina. Dobar osjećaj. A čekaj, si tugao makar i ti posle sa Ćaletom. Pa nisam, znaš kako, ono, Radonjić odmah, nemoj koga sam idu, a slavi pobedu. Kada je najnormalnija pobeda u Partizana u Beogradu, ali ono, kad smo sletjeli u Podgoricu, na Gajbi, evi, ja moralo se prosto. Ali, zamisli, Ćale nije podneo. Mesec dana. Čekaj, si mora nešto od ovo. Kako ste prelomili? Sreće, pa sam ja za Podgoricu, a on za Užice, tako da se nismo ni vidjeli. Ovo, vidi, dobar ovaj, zanimljiv podatak. Jeste. Zanimljiv podatak. E, pazi ovako. Mislim da će bude mnogo zanimljivih podataka ovde kroz tvoju priču. Ajde ovako krenemo ovo, čime se sada baviš, kako to izgleda? Pa, počeo sam pre godinu i po dana se bavim trenerskim poslom. Počeo sam u matičnom svom klubu Užicu, u play-offu iz Užica kod Sretena Đurića. Tu sam i počeo košarkašku karijeru 91. I bilo je nekako i normalno da tu i započnem i trenersku karijeru. Tako da vodim tu, imam 3-4 selekcije ovih klinaca od najmlađih pa do 16-17 godina. Vodim i prvi tim s tim što nam u prvom timu u drugoj srpskoj ligi igraju sve kadeti i juniori. Tako da tu je neka priča, radim individualne treninge kad imam vremena. Zadnjih godinu dana vodio sam i student iz Bajne Bašte u prvoj srpskoj ligi. Sad završavamo sezonu tamo. Bilo je dobro, bilo je malo naporno jer sam morao da putujem iz Užica za Bajnu Baštu 2-3 puta sedmično, ali tim poslom hoću da se bavim, tako da nije mi ništa bilo teško. I za sada sam zadovoljan kako ide, sve kako se odvija. Ima i nekih dobrih rezultata, ima nekad malo loših, ali šta ćemo to, izgleda sve mora da se prođe. Pa mora, vidi, da bi stigao do nekih rezultata mora bude i padova i, jasno. I svašta nešto. Reci mi, talentovane dece u Užicu, kako stojite? Pa ima talentovane dece, mislim da deca nisu ambiciozna dovoljno, kao što smo, na primjer, bile moje generacije kad sam ja počinjao. Oni dolaze svi na treninge, druže se, ali izgleda im je to glavni cilj, da se druže, da se putuje na utakmice, kampove, to im je najbitnije, turneje, ali da li će jednog dana postati košarkaši, to im izgleda nije u prvom planu, jer imao sam priliku, njih 18 na treningu, ja ih gledam, sve dobri momci, sve odlikaši u školi, ja ih pitam, onako istezanje neko, rekao, momci, ima li neko želju ovde da postane jednog dana profesionalni košarkaš, da živi od toga, da igra Euroligu, NBA ligu, ako Bog da neko, Zvezda, Partizan, to, svi ću te. Majke ti. Ali dolaze svaki trening. Svi dolaze, možda svi su tu. Možda samo stiljivi, možda nisu, ne sme niko da se izjasni. Ima 3-4 momka kod mene u kadetskoj toj ekipi koji, ako budu trenirali budućnosti, mogu da naprave neku karijeru. Sad, da li će to biti dovoljno da se igra KLS liga, ABA liga, Euroliga, vidjet ćemo, to dosta od njih zavisi, jer ne može na talenat ništa, mora 90% je po meni rad. Tako da, mora da se radi. Na njima je, da. Mora da se radi poprilično, ti, što kažeš, znaš i sam kako to funkcioniše. Talenat, rad uvek pobeđuje talenat, tako kažem. Zato se ja nisam ni proslavio toliko. A dobro, napravio karijeru vrhunsku, šta? Da li je moglo bolje, moglo je, da li je moglo gore, moglo je isto sigurno. Moglo je itekako gore. Pa, moglo je, naravno. Uvijek imaju te dve strane. Pa, da li je moglo gore? Moglo je gore. Da li je moglo bolje? Naravno. Kako su ti planovi što se ti, ajde kažemo, te trenerske karijere tiče? Pa, trudim se da, krenuo sam već, angažovao sam se malo oko tih licenci, da gledam da završim, još uvijek nisam završio, da bi mogao da postanem baš ono profi trener, ali radim na tome. Pa, dobio sam prošle godine ćerkicu, tako da prvi godin dana sigurno neću nigde ići iz Užica. Imao sam, moram odmah i da se pohvali, jednu ponudu ozbiljnu pre jedno mjesec i pol dana,
ali sam baš iz tih razloga, inostranstvo, Rusija, baš iz tih razloga što sam se skoro oženio i dobio ćerkicu i nisam imao šanse sad odjednom da ih ostavim tu, ona tek puni, Drina se zove ćerka i tek puni 8 mjeseci za koji dan, tako da... Imam ambicije da postanem trener i da idem profesionalno se bavim, naravno da ću imati sigurno tu i podršku svoje porodice, ali ovu prvu godinu sam ostao tu u Užicu, radit ću dok malo što kažu i čerka ne ojača da može da ide zajedno sa mnom. Pa bravo, divno. Ajde ovako, i što se karijere tiče, ja verujem sad i trenerskog posla, deca kad dođu to već postaje poprilično komplikovano. Pa jeste, ali za sada sve vrhunski funkcioniše, moja žena to snosi veći teret nego ja, tako da štedi me tu, jer ja idem s treninga na trening, ona je tu glava porodice, tako da ona drži kuću, što bi se reklo. Okej, ajde, nećeš iz Užica, ako se ovde nešto pojavi po Srbiji? Pa naravno, Da je ono, da možeš kolima da do kuće čas posla. Pa ne, meni je najbitnije mi da i porodica krene sa mnom, jer ja ako bi išao negde, naravno da bi išli svi zajedno. M su mi potrebni da budu što bliže meni, a i meni bi bilo lakše 100%, a i njima da budemo zajedno. Tako da, naravno da ću prihvatiti šta god bude nešto ozbiljnije ili ono što mi bude odgovaralo. Krenuo sam tim poslom da se bavim i naravno da neću odbijati. Karent je odbio sam ovu ponudu iz Rusije, jer je stvarno bilo baš rano, onda sam morao da ostavim i Bajnu Baštu i ovde 60-70 dece na pola sezone, tako da ne bi bio čovek da sam to uradio. A ovako i kroz razgovor sa trenerima, kažu da je to na pola sezone baš nezahvalno otići negde. Pa i po meni isto, jer nisi sastavio ekipu, nisi doveo igrače koje bi ti možda želeo, možda ima tu nekih igrača koje ti ne bi nikad doveo u ekipu. Tako da je to baš ono što kažu vruć krompir, što bi rekao naš narod. Mač sa dve oštrice. Pa dobro, idemo prvo. Do duše, ko zna u budućnosti, naravno će biti takvih poziva. Prihvatati, ako se baviš trenerskim poslom, moraš biti nekad, mora i da se reskira, mora da se ulazi u koštac sa svim nedaćama koje te snalazi. Pa dobro, istina. Ali ajde prvo da to trenersku tu... licenticu završiš, pa da može ja to se da... Nadam da će šta beše, crvena je to, crvena, tako? Da, idemo nešto preko toga, nema? Pa, ja mislim da ne, za sada ne, o tom potom. Sad, ne znam za NBA da li može, ali crvena, ja mislim da sve završava ovdje kod nas. Pa vidi, što ne i NBA jednog dana, a? ima dotle kog hoćeš. Ajde, polako ti odavde, što bi se reklo, korak po korak, pa ćemo vidjeti ovaj... Bio si organizator igre, treba i poznaješ što da držiš u malom prstu sve. Tako je. Jesam bio organizator igre, što bi se rekli, paker, ali ja sam više bio defanzivac i asistent nego da kažeš koš geter, kao što su ovi današnji playmakeri. Danas playmaker ako ne daje 15 poena, nema mesta da igra nigde. Ajde sad, kad si spomenuo to, gledaš Partizan, Zvezda, ne znam da gledaš Zvezdu, ali dobro, gledaš Partizan. Se, naravno da gledam. Tako je, kako ti ovo izgleda sad i Partizan i Zvezda Euroliga? Pa, evo, pošteno da ti kažem, pratim, naravno, gledam košarku i dan i noć, gledam i Zvezdu i Partizan, gledam, bre, i ABA 2 i KLS, sve gledam. Pa, ajde da krenem od Partizana, pošto sam Partizanovac. Očekivao sam da će Partizan igra sve bolje i bolje. Nije bilo normalno da prvi put ekipa sastavljena, svi novi igrači, ja mislim da je samo Nanel igrao kod Željka dve ili tri sezone, ostali igrači nikad nisu sarađivali sa njim, tako da je baš bilo teško sve to odjednom uklopiti i napraviti odmah rezultate. Kod nas su navijači... željni rezultata i nestrpljivi su i to je najveći problem kod nas, jer hoće odmah rezultate, hoće odmah trofeje, što je normalno, jer velika armija navijača iza tog kluba i jednog i drugog, tako da ne praštaju se kiksevi, a Partizan ih je imao na početku sezone i tačno sad vidiš neke pobjede koje realno treba da pobedi, fale mu da bude gore domaćinu, da ima prednost domaćeg terena. Mislim da će igrati sve bolje i bolje. Ja očekujem osvajanje svih trofeja. Kod Zvezde, Zvezda mi igra jedan od najboljih prijatelja mojih.
pogotovo s košarke, Luka Mitrović, sa njim sam baš igrao zajedno u Hemofarmu. On je tad bio klinac, ali smo se tad zgotivili i družimo se i dan danas i čujemo se i baš me raduje što on igra dobro, to je pravi igrač, prava košarkaška inteligencija. Mnogi navijači to ne vide, ono, misle ako ne daje koševe svaku utakmicu po 20 poena, ali on je majstor svog zanata, što bi se reklo. I imam dosta prijatelja, Radonjićem sam sarađivao 4 godine, bio je tu dosta godina, s Simonovićem sam igrao, isto je tu bio dosta godina, Dangubić isto, sve su mi to prijatelji koji su igrali nekad u Zvezdi, sad neki nisu tu. Zvezda je dolaskom ovih Argentinaca stvarno vrlo opasna ekipa. Isto kako Željka, isto i Duško Ivanović, van serijski trener, i mislim da isto treba vremena da se to sve uklopi. Pogotovo što je došao na gotovu ekipu i nije dovodio svoje igrače sad. Ja mislim da Duško Ivanović od ovih, koliko ih ima, 15-16 igrača na spisku, da je možda četvoricu on doveo, a ostale možda ne bi. Mislim, možda je to, možda i grešim, ali tako mi je nekako razmišljanje da dosta igrača ne bi bilo kod njega od početka da je on sastavljao ekipu. Mislim, to je neko moje mišljenje. Ali mislim da Zvezda će igrati sve bolje i bolje, pogotovo sad kad krene ova borba za trofeje. Jedan su osvojili, ja se nadam da će samo još taj jedan i ostati ove sezone, sad sljedeće godine vidjet ćemo. Volim što si skroman i stvarno drago mi je. Pa nije, šalim se malo, stvarno su jedna i druga ekipa vrhunske, imaju vrhunske košarkaše i mnogo je dobro da tako veliki košarkaši kao što su Campazzo, Vildoza, s jedne strane vamo Zek Ledej, Exum, ne znam, Panter, igraju u našoj ligi i naši domaći igrači imaju tu sreću da igraju takih igrača, jer to samo možda bude dobro za njih. Sad mnogi kažu kao mnogo su jači nego ostale ekipe, pa dobro, ali sad onaj neki igrač koji igra u Slobodi Užičkoj, susretne se s Partizanom i Zvezdom i dobije šansu da igra protiv takih igrača. Da, ali nažalost neće se susresti. Pa dobro, ali neki hoće. Pa neki hoće, da, ali većina tih igrača koji su po tim klubovima u KLS ligi neće dobiti tu šansu. Pa dobro, ima i ta priča da po meni ja slažem da ja se vodim onom pričom da je nama ABA liga koliko nam je donela, toliko nam je i odnela. Preko nje ideš u Evropu, ali dosta nam je od kako igramo ABA ligu oslabila domaće prvenstvo, tako da ranije su i manji gradovi i manji klubovi ulagali jer su znali da imaju utakmice protiv Zvezde i Partizana. Ja sam igrao jednu sezonu u Winston Juba lige, ono kad je bila stara Jugoslavija, za Beo Petrol. Ti igraš protiv Igora Rakočevića, igraš protiv Miroslava Berića, igraš protiv Nikole Bulatovića. Jerome James došao iz NBA lige, znači kakvi su to igrači tada bili. Ja klinac 18 godina i igraš protiv njih, ali je tad mnogo bila jača i liga i ozbiljnije sve i mogao si na svom terenu da očekuješ pobedu protiv Partizana, Zvezde, najnormalnije. Šta ko pobedi? A bilo je iznenađenja, bilo je, dešavalo se. Bilo ko ode gore na Cetinje protiv Lovća, ne može pobede Lakersi. Ja znam kad sam igrao dole 4 godine u budućnosti, nikad jači, ubedljivo smo jači od njih, kod nas na terenu, 30 razlike za nas, dođemo gore. Radonjić uđe u slačionicu, samo kaže pobedite ovo kako znate ime. Znači najteže utakmice na Cetinju, znači neverovatno. Ali bar moje iskustvo da deluje da nisu ni bezbedne ni sigurne kad odeš na Cetinje. Pa kad dođu Podgoričani, to je baš baš je problem jer oni se negotive. Ima onaj vic, jedan, to sam čuo dok sam igrao u Crnoj Gori, kao Cetinjanin priča, kao šta bi dao da bude 40 stepeni na Cetinje. Kaže ovaj što 40 stepeni, jesi ti normalan da izgorim ovdje? Jes, hvala, ali ću u Podgoricu da bude 60. Tako da kad dođeš gore, baš je teško. Neverovatno. To vise navijačino iz na tribine. Ne smiješ da pogledaš u tribine. Jedan od vrućih terena, na primjer za budućnost. Sad, i srpski klubovi kad ulaze gore, Partizan, Zvezda, rukomet, košarka, kao je bilo. Ne može da se pobedi, nema šanse. Pa mi smo bežali, mogu ti reći, mi smo baš, sećam se te jedne utakmice kad se ispostavilo da su po informacijama odigrali svi kladionicu, nije došla u poslednjoj sekundi, bilo je baš neprijatno, bilo je bešte noge. Slušaj ovu priču, izvinite što sam te prekidam sad. Igrao mi gore, sad Boris Savović bio, on pick and pop igrač, šuter, nevjerovatno. Znači samo pick and pop, kako uđe u igru, pripali odmah trojku. Lomi se rezultat,
ulete smo nekako u produžetak. Kunenci se. Minut do kraja, nema ko da uđe, a ovaj ljud bio nešto na Saovića Radonja. Kaže, Borise, uđi, nemoj odmah slučajno da šutneš. Kaže, ovaj neću. Prvi napad s 9 metra, ovaj se hvata za glavu, ko kap. Mi pobeđujemo, pobego smo, nema ni govora, ono u slačionici, ništa, samo beži podgod. Haos, boj. Šou. Ti pakuj se brzo ovaj, da te izvuku sa crtenja. Nema dogovora, nema dogovora, ništa u slačionici. Pobedite kako znate i umete i to je to. Neverovatno. A Radonjiću žena sa Cetinja igro gore, kad dođemo gore, koja smo došli, će nas pobiju. Kažem ti, aj dobro, to je veće rivalstvo dole. Nije ni nama bilo prijatno. Nije, stvarno nije. Ono, ja sam bio dva puta, oba puta je bilo, ono, Bože sačuje. A znaš kako, ovaj, svi ti igrači koji igraju u Crnogorskoj ligi u drugim ekipama, oni žele da budu oni u budućnosti, jer budućnost igra Evropu, igra ABU i sad naravno da oni jure da budu bolji od nas koji smo u budućnosti. Znaš, koji je to, kako igraju protiv nas, kako igraju protiv ovih ostalih ekipa, mislim. Pa to ti je bukvalno Zvezda Partizan. Pa ja, svi se lože. Gdje god dođeš, svi se lože, hoće tebe pobede da dokažu da su bolji, da zaslužuju da si tu. Ti ono, jebi ga, ni kriv, ni dužan. Mora da... A tako ti u budućnosti, kaj igraš ti Zvezde Partizan? Izgubiš u Beogradu Zvezde Partizan. Mu te vidi neko na ulici u Podgorici. Si lud. Pobediš, možda radiš šta hoćeš. Ti si bog, ide dole, digneš ruke. Kralj. Pobedili Partizana u Beogradu, kaže Radonjić Slačionci, nemoj da je nekog da sam vidio da slavi ovu pobedu ili nešto. Meni se popeo na glavu, godinu dana mi govorio za to što ga nisam poslušao, što sam dao koš, kao ti si sad neki, kao dao si koš Partizanu. Pa da. Jok, ne, ti si. Pa da, cijele godine sam ono, nešto ne uradim dobro, on mi odmah, a ja ti si dao koš. To su ti treneri kad ti se nakače tako za neku stvar na kičmu. Jeste, ali on je car. On je baš ono, mi smo i dan danas dobri prijatelji i znao sam sa njim da sarađujem, on samo se trenira dobro i možda radi šta hoćeš. Sve gleda kroz trening, posvećen je 24 sata dnevno košarci, sada sedneš sa njim na piće, mi ćemo pričati o košarci. Ali je ambiciozan i radan trener. Baš je ono, mi smo se baš dobro i kažem ti, i kad sam odlazio od Ozdo, kad on je ostao, ja prešao u Hemfa, pa sam igrao poslije u NZT-u, pa smo igrali MPT drugih, dan danas se čujemo i prijatelji smo postali baš dobri. Si pokupio nešto od njega, te radne etike, trenerske taktike, pa, šta već? Yes. Ima dosta stvari koje njega mi se sviđaju, pogotovo ja sam dole 4 godine igrao, nije volio da igra niko protiv nas. Ne može da ga damo, ali ne može da ga prijavimo. 62, Partizan, onda klali se s Partizanom, znači, nevjerovatno, 62, 58, 62, 60, ma nema šanse neko jedni i druge da pobedimo više od 3-4 razlike. To je baš bilo klanje, pressing po celu. Ja sam to zvao grčko-rimski stil. To je do 50 poena svi, jeste, to je ono... Jeste, ali mi smo bili takva ekipa, pogotovo u zadnju sezonu, mi smo u zadnju moju sezonu otišli na Final Four. Bili na polusezoni prvi. Budeš prvi protiv Partizana u kom igraju James Gist, igra Džavaj, igra Gerals, igra Kecman, Božić, Veseli, neverovatna ekipa. Imaš tipa Cedevitu, Marino Baždarić, kako se zove, Bresley Rice, moja ekipa, vamo Zagreb, Žora, Kasun, kako se zove, Simon, ne znam, mi prvi igramo ja, Ščeka, Kadžulis, Simke, ne može da ga damo, ali ne može da ga primimo. Ne može niko da igra, to je pre svake utakmice dođe playmaker na zagrevanju, kada je otaš, ajde da se dogovorimo, kao nemojem pritiskati, znaš, po celom terenu, neću ni ja tebe, svake ekipe, sad neću da imenujem glupo, dofiram igrače, tu ima i ovih naših reprezentativaca, ima ih ovih iz hrvatskih klubova, bosanskih, slovenaca, otaš, ajde se dogovorimo, jer ko brate, pa nemoj ti meni davati trojke, znači ja tebi ne mogu dajem trojke, ali mogu da te pritiskam, ja ako te ne pritisnem po celom terenu, ja idem na klub. Pa naravno. Vidi, pa bar ovako što se sećam i ovamo, kako se zove, po nekim komentarima što sam dobio, porukama,
Bio si ozbiljna pijavica u odbrani. Pa jesam. Jesam, ovaj, zato što sam se ono rano prekombinovao, znaš, ne možemo biti svi Đorđević i Danilović davati koševe, asistirati, ovaj, a ja sam bio baš dobar u tome da pritiskam, na lopti sam bio baš i dosadan i znao sam dosta raznih fora kako ću da nateram igrača da ovaj da izgubi loptu ili ga navedem negde da pogreši, jer sam dobar je osjećaj kad izađeš na teren, on te prvo pita na početku, hoćeš da se pustimo malo, ono, ti znaš da se on plaši. Ima dosta košarkaša, ono, kažem ti, meni pričaju, znaš kako igrao si, pričaju međusobno, znaš kako te skautiraju, ono, vidiš protivnički igrač, 7 dana priča, joj, ko će igrati protiv onoga, ona, juri po celom terenu. Ovaj, i baš je, ono, dobar je osjećaj. Kažem ti, ja sam među 10 kradljivaca lopti, i dan danas u istoriji ABA lige, ja ne igram već 8 godina, razumiješ? Možda mi je Lazić prestigao evo ove sezone, razumiješ? Ali ovaj, baš je ono, naučeni smo bili tako, ja i Gorda kad stanem u stav, tad igrali smo 2-3 sezone zajedno dole, ono me se ne mili tamo da igra. Došao Radnički jedne sezone, kad je bio Muta trener, ono Steven Marković, onaj Lee, moja ekipčina, ubice, Pavke bio isto u Radničkom tada. Da, 45 oni su bili radnike za nas u Podgorici. Ne mogu da prevedu loptu. Kogod uđe, nema ono ti uđeš pa ja ću da igra, nek igraju odbranu, nego nema onaj ekonom da uđe Bato dole iz Podgorice, ako daje rezultate ta igra. Daškita traži Real Madrid, Radu da ga prebaci u drugu ekipu. Neće da trenira dobro, ne igra. Ideš u drugu ekipu, ovi stani čoveče, vraćaj ga da ga proda. Ma jok, ko daje rezultate ta igra? Tako je dole bilo i zato smo i na kraju, i, da kažeš, četvrta godina izašla na vrhunac, igrali smo polufinale s Partizanom. Ovaj, vodili smo celu utakmicu, na kraju izgubili, bilo je nekih i sudijskih tu grešaka na našu štetu, ali ono, da kažeš... Nećemo da kažemo da su krali, malo su kraduckali, ali to je to, ne, nemoj sad. Ljuti će se ovi tvoji grobari i ovi moji... Pa ne, da se ljute, ja pričam najiskrenije, to su dva naša najveća kluba, ali dosta puta imaju protekcije ovaj, kad igraju sa drugim klubovima iz regiona. Jer sam osjetio ja to na svojoj koži dok sam igrao. Igrao sam 8-9 sezona ABA ligu, igrao sam Eurocup i onda vidiš kako ti je suđenje ovde, kako je ovaj, u Evropi. Zamerit će nam i ove sudije sad što gledaju. Vrati. Tu su sudijama svim dobar, nikada u životu nisam dobio ovaj tehničku. Kako nisi, jesi malo pre rekao da ti sviraju to sad? Sam, ne, to sam sad kad sam postao trener i dobio sam 2 tehničke za godinu dana i obe su mi devojke neke dale. Nisam bio nešto bezobrazan, vulgaran, ali eto, neki pritisak sam pravio i dobio sam tehnička. A dok sam igrao košarku, igrao sam od 91. mlađe kategorije, ali karim od 98. prvi tim do 2018. Nikad nisam dobio tehničku za prigovor ili za... Nikad nisam dobio ni namjer, ono, nesportsku. Ali sam dobio ono za flopping, bacim se za faul u napadu i onda... To je dobra priča kad sam igrao u Anvilu u Poljskoj, prvo moje, da kažeš, inostrano iskustvo. I došao tamo, ja nikad spremni, prvi put ono, u inostranstvu, nemam pojma engleski, nemam, ono, znam, učim svaki dan, kao ono, znaš, u školi nisam učio, i bilo sve važnije drugo nego i ovaj, i dolazim tamo, ono, jagodnik sa mnom u ekipi u Anvilu, Bocevski, ovaj, Dušan, dole Makedonac, imali dobru ekipu, mi i Prokom se tad klali stalno, ovaj, ja svaku utakmicu, Aleš Pipan bio trener. Ja sam svaku utakmicu se bacio 4-5 puta za faul napad. I prolazio? Samo pokazuje faul napad. Onaj Parčesas, što je sad trener, van serijski igrač, igrao za Prokom, imao neki Dalmau, portorikanac. Ja mislim da su ih pustili tada, da me prebili 100%. Svaki kontakt, ja foliraž. I jedan dan dolazi Pipan, kaže, otaš, dođi vam, ako reci. Nemoj više se bacaš za faul napad, nećeš više ništa suditi. Što? Kad bio si na sudijskom kolegijumu tamo kao i na seminaru kao prva tema, više ti niko neće svirati faul. I stvarno posto naj me ubije tamo, on ne svira faul. Znaš, iz krajnosti u krajnost. A dobro, viš da ste studirali. Prostudirali su sve i bio si, znači da si bio bitan dok si došao do ovoj studijskog kolegijuma. Znaš kako, dobar je osjećaj kad si u nečemu baš dobar. Ja mogu sad komotno da kažem da sam tih 7-8 godina kad sam bio ono najspremniji,
Pa ovde u regionu ubedljivo, a možda i šire, da sam bio najbolji odbrambeni igrač na lopti. Imao sam probleme kad ode lopta ne drugu, pa se ja zamislim, pa neko leti iza leđa, ali ono od linije do linije, to nije mogao da prevede niko lopta. Mislim, ne hvalim sad sebe, ali stvarno sam bio tada, u tome sam bio baš ubica. Jel ga pustim da prođe, pa mu izbijem s leđa. Ja se sećam skautinga da je bilo, pasom prenesite loptu, nemojte da driblate. E, moram jednu priču. Mali je nezgodan. Slušaj ovo. Igram ja u Beopetrolu, igram proti budućnosti. To ti je 2000. godine. Sad budućnost, ono, Evroliga. Ovaj, Rakočević, ovaj, kako zove, Tomašević, ovaj, Kuzma, ma Crnci, ovaj, Jerome James, centar, igramo s njima. Vamo igramo Žareća Barkapa, Kopriva, Dule Kecman, igrali ovaj Trifa, trener, što je trener Aleksandar Trifunović, on, Bukumirović, Čačka i sad ja ono drugi play, bukva prvi, ja igram pressing i dan i noć. Ovaj, Igor mi viče, mali, beži od mene, idi čuvaj malo Radonjića, razumeš? I sad ja Radonji prilazim, Radonja uzme loptu, baci centru, ide na uručenje, znaš, jedno, drugo, treće, i sad ja četiri faula, ovaj, ne može onda spustiti loptu u dribling, ovaj, ja ga pritiskam, samo ide na uručenje, znaš. I sad ja četiri faula i uvali mi se Radonjić dole, sad ja da ne bi napravio peti faul, ja ga pustim, dade mi on leđno koš. Prošlo od toga 10 godina ja došao da igram kod Radonje. I sad mi negde na aerodromu nešto pričamo, nešto smo putovali, kaže Radonjić, nekima sam ovde kao davao leđno koševe, primim loptu, ono, aludirajući na mene. Rekao, jeste, neko neki ovde nisu smjeli da spustite loptu u dribling, samo trčao na uručenje. To je ta priča sa uručenjima. Znači, ne spušta je loptu u dribling, samo uručenje. Pa šta vidi, ne, ovako znaš da si ga na... Ili ono, naš, namesti me kao, navedi ga vamo, da ga namesti centar, znaš, ubije me. Pa dobro, morali smo nekako da imao se dovijemo. Imao sam ja i za to formu, znaš šta sam radio? Ovaj, kad vidim da mi neko pravi problem, baš, ono, imao sam ja dosta igrača koje sam teško čuvao, Igora Kočić ne mora se čuva, može s pet ličnih, poluvreme pet ličnih. Ovaj, Vladović, ovaj, dole, ovaj, Hrvat iz Zadra, on je mnogo dobar igrač, pick and roll igrač, i sad ono 100 miliona pikova, ubiše me u blokadama, i onda sam imao tako nekih problema, i sad ja znam da će on distrči gore, ja centar kao onaj, pusti ga meni, ja ću ga vama. Ja sam imao tu foru, zaletim se od ozdo, pun sprint i grunem onog centra, ubijem ga. I gde će on posto zbraviti centra, ja se malo uhvatim, bolim, evo ono, sudija možda svire faul za mene, možda ne. Sljedeći put centar, beži mali, neće da znaš, ono neće da stane. Da, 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 izbjegavanje, ja sam tako izbjegavao Vesu Petrovića. Vesu Petrovića, njega sam, evo isto dobra priča, kako ne ilaziš mi baš. Igram olimpijske nade ovaj, protiv mlade reprezentacije. Sad, ja u mladoj reprezentaciji, a Vesa u olimpijskim nadama, to je možda bilo 2003. četvrta. Igram neku prijateljsku utakmicu ovaj, u Železniku, sad došli mi ortaci svi da gledaju, Slavko, Stefanović, Kubura, ono, znaš, gledaju me. I ovaj, Vesu se vodio tad najjači čovjek na svijetu. I neka lopta leti, baca se on, bacam se ja, puče Vesa, ne može da ustane. Ja prilazim, bacili se, grunuli jedan u drugog, pobijali se. Ja prilazim, Vesu, brate, izvini, idi mali. Izneše ga. Ma, svi kogod je to gledao. A u, brate, šta ti radiš, slomio si Vesu, znaš, znači, naš koji sudar, ono, kao dva automobila se sudare. Ja prilazim, Vesu, izvini, majke, nisam namer. Idi, bre, mali. Tako da sam imao kontakt i sa njim. Ne, ne, ja sam od Vese na trenizima bežao ko... I onaš blok, pa samo se malo iskrivim da možda prođe. Da. Ja što? To odvolim je rebra, ponom i sve. Utakmici namjerno se zaletim i sve snage. Prvi, drugi napad. Onaj posle ne smije postaje blok. A ja to danas pričam mojim igračima. Vesti ti luta. Ma nema šanse. Pa ja sam imao na, dole, na donjim leđima ovaj, od bacanja do faul napad. Tad nisu imali ove sad biciklističke ko sada što imaju one sa zaštitnicima. To se pojavilo pre 10 godina. Sam imao ranu nazad. Nije moglo zarasti celu sezonu. E, još mi neko pričao. Ko je Vule Avdadović? Pošto ja mislim isto da se bacao, da je on je ovadio. Kaže da je imao otvorene ranje, ono celu...
Pa i sa njim, ja, on je 81. ja 82. ja sa njim znam od 93. godine. Znači svake godine smo igrali prvenstva, on za Partizan, ja za play-off u Užicu. I on, ceo život smo se klali i bio je ovaj Jovanović, Pero Jovanović, jedan koji isto bio playmaker, mnogo bio dobar. Posle je nešto igrao u ovaj... Bio je u tom trenutku, u jednom trenutku je bio bolji od Vuleta u tim mlađim kategorijima, ali posle je negde otišao, da li u Ameriku ili negde, ne znam, nije. Ali smo se klali ceo život. I Vule je se bacio za faul napadu baš dobro. Ovaj, i ovaj, baš je to bilo i rivalstvo od malih nogu. Posle kasnije on igrao na višem nivou od mene, ali dosta puta smo igrali jedan protiv drugog. Pa vidi, ispratio si ti mnoge generacije. Pa je... za tih koliko godina ABA lige i Winston Juba lige i pa, posle sve, lepo si to ovaj, kako se zove. Jes, prošao sam malo težim putem jer ja sam iz Užica otišao u Beo Petrol. Ovaj, otišao sam kao ono potencijalni reprezentativac jer ja sam tada bio u svim ovim mlađim reprezentacijama, juniorska, osvojili smo ovo nezvanično svjetsko prvenstvo u Mannheimu, to je baš bila generacija neverovatna. Ovaj, sa Milutinom Aleksićem, sa Bojanom Bakićem, sa ovaj, Blagotom Sekulićem, Jevđić iz Arilja, da. Matović koji je tad bio najbolji igrač, Nemanja Matović centar, znači posle on kasnije povredio pa nije napravio neku, da kažeš, vrhunsku karijeru, ali je tad u tom trenutku mi dobijamo Grke na svetskom, Matović daje trojku, za Grke Spanulis igrao. Igrao tu Đorđević, Dule, Gaja, baš je dobra ekipa, Vlada Popović, Zlatan Tomić nas trenirao, mi smo mleli tada. Francuze, 6-7 puta u pripremnom periodu, Parker, Diao, Pietrus, onaj mlađi, Turijav, mi smo se sa njima, mi smo bili bolji nego smo, kad smo otišli u Zadar na evropsko prvenstvo, izgoreli smo jer smo, to je prva generacija koja je posle rata otišla da igra tamo. U Jazinama se igralo, Koprivica je bio, Jovan isto, sećam se otvaranja, ovaj, ono, 4.500 ljudi, mi ulazimo ona kao hostesa, neka Božana, zapamtio sam, kao dječki, kao žao mi vas je, onaj, Savezna Republika Jugoslavija, Kopriva ide, širi tamo ruke, Jugoslavija, ovi će nas poubijaju, ovaj se hvata za glavu, nemojte provocirati, mi smo ti grupnu fazu tu isto mleli i onda nas sačekaju Grci u četvrtfinalu ovaj, sa Spanulisom i bio je jedan Grk play, igrao je za Pauk, on je bio bolji od Spanulisa, Spanulis je bio rezerva. I ovaj, taj dečko se nešto povredio, nešto mi pri sletanju aviona, ovaj, nešto su mu ostaje paralizovan, ne znam ni ja. To je baš. Ali tad, mi smo imali tad 18 godina i 17, on je već igrao za Pauk, a Pauk tad bio baš dobar, ono igrao Prelević i on ozbiljna ekipa, da. I, ovaj, i mi smo bili peti, ovaj, a Francuzi prvi. A mi smo Francuze i Hrvate koji su tada ovaj, bili drugi. Mi smo njih dobijali u tim pripremnim utakmicama na turnirima, baš ono, lagano. A ovamo igrali Planinić, Lončar, ovaj, to je ta generacija, ovaj, Popović. Mi smo sa njima baš izlazili na kraj. Ono, mislim, bili smo bolji. Ali smo izgoreli u Zadru. Da je bilo gde drugo ovaj prvenstvo, mi bi sigurno bili prvi. Jer smo baš bili dobra ekipa. Pazi, nezgodan je teren, evo ovdje sad komentar je da si zapamtio ime hostese. Aj, a dobro, tad sam bio klinac. A dobro, vidi, ali je onako upadljivo ime Božana, ali tako to. Do tad verovatno nisi se s takvim imenom susretao. Ali stvarno i ovaj prvenstvo to u Zadru je bilo super iskustvo za nas. Znaš, došla Jugoslavija posle rata, bili smo tamo smješteno park Borik, tamo imali smo pratnju svuda gde idemo i baš su ono dolazili na naše utakmice da gledaju i ako ne igramo proti Hrvatske. Ovaj, ta generacija 82, 83 baš dosta dobrih košarkaša izbacila, ne od naše generacije, bilo i kod nas naravno dobrih, ovaj, ali i Slovenaca, Udrih, ovaj, Ben Udrih tada bio Jordan, ovaj, baš dobar igrač. Ovaj, imao si Marka Povića, Planinića, ovaj, baš ozbiljni igrač. Ovaj, imali su i kod nas, Karne Taj Matović je tad bio O'Neal. Znači, skoro smo ga spominjali ovde, Krle, kad je bio... Evo, Krle je, na primjer, otpuo pred prvenstvo to. U istoj generaciji, da. Kao 13.
A vidiš, on je rekao, bukvalno je da se Matović nije povredio, hajde, pitanje da li bi je uopšte napravio karijeru. Pa da, Matović je prešao iz Crvenog krsta Radničkog u Partizan i povredio se. Sad, Krle je tad bio u Slogi dole i Mašincu, ovaj, i odjednom je prešao u Partizan i uleteo na pravo, u pravo vreme, na pravo mesto, kod, kod najboljeg trenera. Pa pazi to, da, ali opet... Pa da, da, dok jednom ne smrkne drugom. Matki se povredio, šta reče... U petu je on povredio, ja mislim nešto... Đura, da li je nešto bio povređen, Jovo Stanović negde otputao s reprezentacijom, kaže i ostao ja sam, jeste, bukvalno sve se otvorilo i... Pa jeste, treba da imaš sreće, ali ne bi Krle napravio ništa da nije bio talentovan i da nije radio. Pa, apsolutno, naravno, vidi, on kaže da je ono kido... Da, da, ali moramo da priznamo da je tad Matović bio, jer Matović sa 17 godina... prvi centar kod Uleta Vujoševića u Radničkom sa Crvenog krsta i to igra, mi smo svi, ja igrao Srpsku ligu, igrali nas trojica seniorsku košarku iz te ekipe juniorske reprezentacije, igrali ja prvu Srpsku u Užicu, igrao Milutin Aleksić u Zvezdi, grešni, i Bojan Bakić i Blaguta su imali u budućnosti, ali nisu igrali, nisu toliko mogli da dođu do izražaja. On ti je igrao bre po 30 minuta u Winston Juba ligi, koja je tad imao Načfeja, ovog Stevu pored sebe. Znaš kakva ekipa tad Radnički bio, jak kako Crna zemlja. Znači on igra, nosi od igre. Ja ih nešto, malo ih pamtim kako se zove. Bio sam u Vršcu tad kad je tad sam vidio Matke, tad Dule ih vodio. Ne mogu se odsjetiti, braća Načfej su bili. Braća Načfej bio Kijac, bio Šubara, od starih igrača bio Vlada Dragutinović, zato što sam, ono, ja morao da ga čuvam, a i trenirao sam sa njim, on je dolazio malo u Beopetrol. E, ti on molio da se skloniš? Pa nije, on je majster. Majster. Nisam ja njemu mogao, znaš, ti stari igrači, udarite odmah na početku, ti onda šta ćeš. Ili te ono naduvate najstrašnije, ti ono, ajde, šta ćeš. Ali dobro, tako skloni sam se, ja posle kasnije radio. Skloni se dok je vreme. To su neka iskustva. Najjače je Bukumirović. Ja mu ne priđem, bio mi klipa trener, kao priđi mu tamo. Ja priđem, alu bre mali. Ja sad ne znam koga da slušam, razumeš. Tako da, pokupio sam ja dosta fora, raš, od ovaj tih starih igrača. Pa sam, koliko je to bitno, čoveče? Koliko je to bitno da prođeš tu školu te starije generacije, da te nalupaju, da te... Veruj mi da je baš bitno. Izvređaju. Od beton lige da kreneš. Znači, ono, šta možeš da vidiš, šta možeš da prođeš. Pa ja kad ti nabraju pojedini igrači, šta su u stanju da urade ovaj, u tim, ovim, da kažeš, nižim ligama, kakav drill tu prođeš, kakve udarce tu i batine popiješ. Današnja deca misle, znaš, idem iz juniora, idem ja u Partizan odmah da igram. Čekaj, čoveče. Ja igrao u Đakovici, dole ideš u Đakovicu, igraš iz Užica i ideš na gostovanja, znači ne smeš da pogledaš koš, prvi napad te udari igrač. Katastrofa. Za dobrodošlicu. Evo, imao sam situaciju sa Raškom Katićem dva puta. To Raško je bio nežan. On je bar mene, on je dobar, ja imam dobar to iskustvo. Van terena. Van terena, dobar lik. Na terenu, najprljaviji igrač na svijetu. Pa ti čoveče, igram ja, igramo taj Final Four u Ljubljani. Tad, kad smo igrali polufinale s Partizanom. I sad, ja u igri, dobro igram. Stvarno, ono, bio sam, Radonja mi baš davo priliku, igrao sam baš dosta. I brate, mi egal, neki egal, minut do kraja. Faul nadamnom, idem na drugu stranu da šutiram slobodno bacanje. On ima ono, overit, ja? Kako sam ispao glup. Meni je protiv tu foru. Slučaj ovo. Ja, brate, on meni mali, ja mu pružim ruku. Brate moj, pesnica po ovoj ruti što šutiram. Jarko, jesi ti normalan, počnem tu ja njega da napušam. Ništa, on pravi se lud. Ja idem kanim bacanjima. Kažem se... A u kako me zesno, šta je, no, bridi ruko. Ja sam prvo bacanje jedva nabacio, dao sam ja koš, oba sam dao. Znači, ali ja sam na sebe bio ljut, neverovatno, jer čovječe, vidiš ti kako mi na foru navata mogo, samo, znaš, promaš ti i izgubiš utakmicu. U meni posle utakmice, mali bre, gde si, kao nemoj se ljutiš. Šta nemoj se ljutiš? Znači, meni je prodao tu foru. Mislim, finale kupa u Železniku kad smo igrali. Ja nešto na bacanja, kad me overio. To što kažeš, bridi ruk. Bridi bre, pesma. Ja mislim, jedno sam dao i to jedva, ne znam, na pa naš koga je on prevario isto tako. Ovoga, Tariko, kako zove iz Radničkog, Tariko, nije Tariko Vajt, kako zvao? Pa bio i taj, brate, sad ne znam koga misliš. Crnac, je baš dobar ubica. Kako zove, Scott? Tako, nije, Tariko White, ja mislim. Njemu je bio, ja sa onim debelim nogama. Jeste, jeste.
Gordi je krenuo. Ali ja sam Gordi ispričao te sezone, Gorda igrao tad u Ultimaciji, jer koji mogu, ovaj mi ovako prodao foru. I Gorda dođe u Partizan, igraju u Laktašima i krenuo da mu proda tu foru. Ja mislim da ga je ovaj Ali to je sve škola, ma ne, to je pa, to ja mora to da prođeš. Ja to ja kažem mojim klincima, nas. Ili vidiš da ti ovaj pravi probleme, ovaj play. Dogovori se s centrom, namjestite ga. Ne zato da ga ubiješ, ne, ali to se tako radi, rezultat. Znači, hoćeš da imamo rezultat, mora tako. To sam ja sve prošao. Ja prvi napad igram za MZT proti Zvezde u Pioniru. Ima neka akcija, ja bacim pas i protičim na drugu stranu. Znači, ne pipam loptu. Ja prolazim kroz reket, Rale Katić opet. Bap! Ja rekao, čovječe, prvi napad, ništa, on pravi se lud. Posud da mi se dođe, ali sve u redu. Izgrlimo se, izljubimo se. Posle utakmice sve može. Show. Komedija. A dobro, ne zamjeram ja ništa. Ja sam dosta ljudi nervirao. Razumeš, juri me po celom terenu, folira me za faule u napad. Nikad ja nisam udarao, naš, ono, naš, imaš danas ovih obrambenih igrača, da ih ja i ne imenujem i u jednom i u drugom našim najvećim klubu, koji biju protivnike. Ja nisam tuho protivnike, ja sam igrao odbranu, ja sam bio dosadan. Dosadan sam bio, znaš, ono, kao, ajde, mali, beži, ono, ide mi centar ispred mene, pa me nabada, razumiješ da bi ovaj prevodio loptu. Ali nikad nisam udario i nikad nisam ušao u nijedan konflikt ni sa jednim igračom kroz karijeru, znaš, a igrao sam u košarku baš dugo. Svaka čast na tome, ali vidi sad ovo, imam ja za tebe ovde sad jedno spremno pitanje, da se vratimo mi na početak, da vidimo kako to izgledalo detinjstvo u Užicu i kako si ti zavoleo basketaru pored svih ostalih sportova? Pa, moj brat, stari Vasilije, on je počeo trenira 91. godine. Ja sam išao da gledam treninge sa njim. Ja sam 3 godine mlađi. I sad jedan trening, tamo falio im jedan igrač da igraju malo ih 9 i falio im jedan da igraju na 2 koša. I tu kao, ajde mali ti. I ja znao sam pravila, znao sam jer u to vreme, da ne znaš da igraš basket i futbal, ne možeš da si igraš nigde, ni na jednom igralištu. Ne prihvataju te nigde. Pa i u školi, nosi se futbalska lopta, iako igram košarku, nosi se futbalska lopta. Ali ja uđem taj trening, igram 8 poena, ja. Kaki, od tog dana. To je to? Ma kaki, to. Gledam u noć Rokija, ujutru ja u 5 sati, ja trčanje, malo te ne pijem jaje, znaš koliko sam se primao, padne sneg, uzima se lopata, čisti se, i oko danas sala topla, ako je topla, on ti hladi, ako ti je hladno, on ti greje, znači naš koji uslov, gdje god igraš. Ja sam tu ko na betončini, u Vrelima, tako se zove moje selo gdje ja živim, ja još jedan drugar i moj brat, kažem ti, stari, koji me, dok smo igrali, otac i majka ostave prepodne pare za užinu, igra se do 101 užin. Ko pobedi nosi obe užin. To je bilo ubijanje. Ubijanje. I ja vodim uvek. Igram za 2 i 3 poena, znaš. Ja vodim do 101 igram. Vodim 30 razlike, ja se onda opustim. Pustim ga da šutira, vraćam. I on kad stigne negde na 90, krene da me zida. Faul važi. Ja mlađi, niži. Tako sam gubio stalno njega. Čekaj, i ostaje si bez užine svaki dan? Svaki dan. Pa kad si prelomio, si ga prelomio. Na krvi nož, nema to. Ja danas, deci kažem, igrate, znaš, takmičarac, šutirate, dubace 10, koliko ga, pitan ga u toku šutiranja, koliko imaš, on kao, ne znam, kako ne znaš, čoveče. Ja se ubio s bratom i s tim drugom, što živi pored mene, Čito, Dragan, i on igra i dan danas, niže lige, i dan danas, znači, bolji od pola ovih koji su po 20 godina mlađi, znači, ceo život je tu rivalitet, zajedno idemo u školu. Bila jedna situacija, ja ga pobedim 11-0, a me prebije, što je bio stariji od mene. Znači, ja dođem kući u školu, nošljiva. Znači, šta su radili, pobedio ga 11-0 i počeo ga zezam. Razumeš? A to danas ne postoji na tim basketaškim. Danas, kad te prebije, on te prijavio ono nasilje tamo, vamo, i ti si ga izvisio, izbaciti iz škole odmah. Show. Pre se to, znali su da podnesu. Ili te prebio, ti znali da podnesu poraz. Ma to je sve bilo loženje do iznemoglosti, treniranje, pravimo one čunjeve što sad imaju, ovo sad koji imaš zelene, žute, crvene. Ja pravio kući, postavim, da izvineš, cepanicu, sekli drva, postavim cepanice, obilazim oko cepanice s loptom i gledaj, ovaj mali lud,
A tako sam trenirao. Ima jedna priča kada je pokojni Bora Cenić rekao tamo u reprezentaciji, ja hoće propadne u zemlju, ali naš, dobra je priča. Znate vi što je Otašević brz? On i njegov drugar su puste mačke pa ih hvataju. Toliko su brzi bili. Zato oni ovako brzo driblaju loptu. Dat sam se ono, znaš, te priče stide, a to je prava priča. Jer smo trenirali, ti si imao, kad sam igrao u Užicu, u tim mlađim kategorijama, tri treninga sedmično. Nisi ti imao po dva treninga dnevno, ko što sada imaš. Nego si morao sam, posle škole, pre škole, kad zaviš s obavezama školskim, da treniraš sam. Lopta, gumenjara. Ono, u početku i nemaš loptu. Imali smo tamo reka Đetinja, tamo u tom on selu ima jedan sliv i tu se sve zaustavlja. I ono sad u parku tamo nekom ode lopta, mi vamo hvatamo. Kao naš, no, predvečeva da imamo da li je koja ostala, znaš. No. Da li upala u Đetinju. Znači, sad imaju deca sve uslove moguće i ništa ne koriste. Brzo zadovoljavaju, znaš, brzo gube ambiciju. Dolazi mi jedan klinac, kaže, treneru, ne vidim sebe u košarci. Ja reku, dobro, ništa ja terati. I sad, ta njegova ekipa pobedi 3-4 utakmice, eto ti njega, e, trener, ja bi da se vrati, znaš. A dok smo gubili, bilo je... Pa to ne, mora malo da oseti čari pobede da bi zavoleo. Viš kako si ti 11-0, oni te prebiju, ti nastaviš dalje. Ja ti kažem, moja generacija 8-2 i 8-1, a to je Slavko Stefanović, Ivan Kuburović, on je igrao isto ozbiljnu košarku, imali smo tog Dragana Ćitića tamo u Užicu, Pero Todosijevi, to sve moje generacije, drugari. Mi smo od 94. godine svake godine igrali finalni turnir protiv Zvezdi, Tica, Aleksić, Lazukić, Vamu, Partizan, Marko Peković, Avdalović, Crnogorac, Andrija. To je bilo klanje, znači i nikako nismo mogli da osvojimo. Ili smo drugi, ili smo četvrti, znači, no, i 2000. godine smo ih sačekali sve. I pobedili za prvenstvo Srbije i prvenstvo Jugoslavije i tu ubedljivo. Sećam se da je polufinale protiv Partizana gore na Torlaku bilo 25 ili 30 razlike, a finale protiv BVU kako ga je vodio Đile tada, isto bila ozbiljna ekipa, igrali Dule Đorđić, Bratić, Miloš Pavlović, bili su dobri, Habuš, bila dobra ekipa, 30 razlike. I sećam se baš dobro da je Miša Lakica rekao Užičani održali čas košarke. Tako da izašlo je, vredelo je svih tih godina što smo trenirali sa Srejom Đurićem i sa Draganom Panićem. Kažem, ta naša generacija je od 1994. sve do 2000. godine svake godine igrala finalne turnire i 2000. godine smo na kraju napokon osvojili sve. I viš ti koliko, to je 6 godina? 6 godina. Proces od 6 godina da bi... Da je rezultat. Da bi došao. Ali su danas svi nestrpljivi, ne mogu da čekaju. Danas hoće na klik. Hoće da menjaju trenera posle 4 poraza, hoće da ne teraju igrače, sad je baš... Čekaj, sad kad si pomenuo, jesu tražili da te smene, jel ima i to? Nisu još, ali su spremani, šta će? Pa to je tako. Znaš kako kažu, koji si ti trener, nikad nisi dobio otkaz, tako da... Moram i ja nikad dobiti. Tek sam na početku, nemoj odmah. Polako, počeo si, čekaj ne. Šta si maštao, brate, sad u tim početcima? Maštao sam, bude Magic Johnson, to mi je bio idol. Kupio sam ono sličice, tad su bili oni koš, super koš, pa ono, Magic Johnson je bio tad zvezano svakim novinama da vidim jednu njegovu sličicu, ja sečem odmah. Makaze. Ma da. I dolazi Ćale, kaže, Magic Johnson dobio si idol. Ja drugi ili treći razred. 92. kada je to bilo, 93. Evo, ja rekao, odmah se umire, ja plači, stani čovječe, evo ga dan danas živ, bolje živi nego svi. Znači, ali sam tad isplakao, mislio sam, to je gotovo, umire mi Magic. Teo sam bude Magic Johnson. Brat voleo Larry Birda, rođak Michael Jordana, ja, znaš, no, igram u basket, ja sam Lakers i Bostona, rođak Chicago, to je bilo klanje. Ali tad sam se isplakao, znaš, no, kasnije sam... Kroz karijeru počeo volim Pirsa. Pirs mi je, da kažeš, onaj košarkaš kako ja obožavam. I ceo Paul taj... Pierce. Paul Pierce. On mi je onako telo istrošeno, da onako mangaški igra to i da onako kad je osvojio titulu proti dosta jačih tada, to mi je bio baš ovako da kažeš, da ne mora baš sve na snagu. Ono, košarkaška inteligencija, po meni. To je moje neko mišljenje. Ima naravno dosta boljih igrača od njega i bilo i bit će, ali on mi je ovako
do zalaska, do kraja njegove karijere ostao da sam voleo. Zato sam i prešao da navijam za Boston. Boston mi je... A pre si navio za? Pa kariti, Lakers. Za Lakers. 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 Pa vidi, prodao si se jeftino. Nisi se prodao. Ono, dok je bio divac u Lakersima, tad sam ih voleo i Magic Johnson, posle toga, ono, kako sam malo stario, prešao sam. Nisi zavatio Chicago? I... Nisam nikad voleo Chicago. Zato što je Jordan bio najbolji ubedljivo i dan danas svih vremena za mene, ali nisam više sam voleo malo manje. Ček, sad reci ovde, kako se ti, u stvari ti se, koliko ja imam informacije, ti se nisi ni izborio između fudbala i košarke. Ti si bio profesionalni košarkaš, a vamo je bila i uporedo neka fudbalska karijera. Pa mi smo ti, kad sam ja trebao potpišati na budućnost to neko leto, napravio jedan fudbalski klub koji igra one najniže lige, seoske lige, veliki fudbal i sad mora da se i tamo se registruješ sad, dve slike, lekarski pregledi i osnovali smo klub, zvao se City. I ideš po seoskim tim, po selima igraš ligu, to je bio spektakl. Zove me Miško, ja nemam klub, zove me Miško Ražnatović, bio mi menadžer, kaže, Otaš, imamo budućnost. Ja kažem, ekstra. Moraš sutra odmah se javiš. Kad? Sutra. Bio četvrtak. Ko Miško. Ja pre utvorka ne mogu. Što? Imam neke obaveze. Sad ću ja javiti da ne ješ do utvorka dođe. Nedelju igra utakmicu u Vranjanima za taj FK City. Znači, krenem da nabacim loptu, pređem preko noge, lobujem golmana. Ne znam kako se radujem. Prvi gol u karijeri. Trčim. Znači, dao sto puta koš, neki dobar, kakve, može se porediti ništa. No, nema trave, neko selo je bija, pola trava, pola zemlja, i ja na kolena, zzz. Znači, na oba kolena parke, nevjerovatne. Dolazim utorak u Podgoricu, poznajem se tamo, sa igračima, ovako me Radonjić gleda, parke na kolenu, šta si to radio? Ja reku, pao. Pa čega si pao od motora? A ja igram u Vranjanima. Ona neki čita je, dao dva gola. Bre. Ona neki čita kao, daj dam ovo malo, 200 evra da igra za nas. Kaže, ovaj si lud potpisao za budućnost. Koju budućnost? Kaže, pa je košarkaš klub. Ova igra košarku. Ma to je šou. Saznalo je on posle da ja igram. Stalno mi je govorio, idi Užice, radi šta hoćeš. Samo nemoj da sam čuo od igraš za tvoj fudbalski klub. Maj. To osjećaj. Igram u Kremnima gore u tamnicu, to je spektakl bio. I sad, znači, ovi mi svi iz ekipe, nemoj igrati debilu, jedan povredit ćeš se, ajde šta se povredim, ja nikad spremni. Idem u kontru, golman izleće na 40 metara, Majgeri, znači, ne možda veruješ, hematom na butini, nikad veći. Ja ujutru trening u Podgorici, šta da, kao ne iznoješ me s terena, oni svi, jesmo ti rekli, nemoj, Jao, brate, ja dolazim u Podgoricu, ne mogu da idem. Dolazim kod terapeuta, Periša, jedan terapeut, jako peki, brate moj, spašavaj. Šta je bilo, šta si to radio? Daj mi neku najjaču tabletu, samo da počnem trening. Sad, pre podne, znaš, igrao s košarku, nema kontakta. Ja, brate, izašao, šepam, ali prikrivam da šepam. Ne mogu da idem. A igramo neku bitnu utakmicu u subotu, znači do 7 dana, znaš, 5 dana. Ja, brate, driblam pored Žarkara Kočevića i samo se bacim. Jesi ti normalan, debilo? Jel? Što je bilo, nisam te pipnuo, daj led. Ja ti odlumim da me udari. Čoveče, nisam te pipnuo, jesi ti normalan? Ja, ajde, daj led. Ovaj trči s ledom, zavija, Radonjić se hvata za glavu, šta si radio? Ko debilčina me ova udari, bre, videli kako mi odvali nogu. Oj, nisam te pipnuo, počeo mi se pravda. Ja, neću gledam ka njemu, okrenuo glavu, previjam se vam. Ovaj mi stavlja led, kaže meni kad smo vam pobegli. Šta si to radio, čoveče? Rekao, pa u WC-u. Ko u WC-u, već ih je hematom nisam vidio u život. I Radović ulazi. Kako je, kaže hematom. Hoće moći u subotu. Moći u subotu, ima do subote. Samo li bude u subotu. Show. A, majka, čekaj, koliko si ti utakmica odigrao za te? Odigrao celu ligu, čoveče, bio najbolji strelac. Ja brži od svih, bacu mi u prazan prostor, pretrčavam. Igram utakmicu. Čekaj, izvini, molim te sad, samo mi ovo... Nema, to ti je sve profi. Igraš za budućnost ABA ligu. Da. I šta, sedneš u auto i voziš... Čim završi utakmica, ja pravac Užice, ujutro idem, igram po selima tamo u okolini Užica.
Slušaj ovu priču, ovo isto dobra priča. Pa niko te ne pita u Podgorici gde si, ništa. Ma ne, imali smo, kaže Radović, imate slobodno do ponedeljka. Ja odmah, ja sam 3 sata stizao Podgorica u Užice. Tačno znam gde kasnijem, ako kasnijem. Igramo protiv Splita u Podgorici, ja igrao dobru utakmicu, ono na TV utakmica. Pobedili mi, ja su jedan kola, cap, za Užice. Ujutru igrali u Biosci, to je jedno selo pored Užica. I sad onaj nabacuje neki iz kornera, ja glavom go. Sljedeći neki napad, ja stativu. Penal nadavno. Ovaj neki šutira, daje go, prilazi meni onaj kapiten, neki njihov. Je li, brate, te pitao nešto? Tako reci. Igraš ti košarku? Jerko, igra. U budućnosti? Jerko, jest. Kaže, gledao sam te sinoć, svaka čast pobediti. Jerko, pa jest. Otkud ovdje? Tako da sam ono, baš, branio mi posle Radonja da idem, čuo je, ovaj, to sve se čuje, pa mi je branio, ali... Koliko je to trajalo, brate? Sve godine dok sam bio u budućnosti sam ja igrao. 4 godine si igrao uporedo Seosku ligu. Nema ja čego će, kada daš go, kakav koš, kakav ima krač. Či zajebo i Mikana Grušanovića, brate? Šta ti je? Dobar nisi osjećaj, rukome, baš. U Mikana igra nisam, i rukomet, ja mislim. Nisam. Igrao sam za školu kad smo klinici, ono, ne ideš u školu, igraš sve živo. Ne, ovo, profi, Mika, ja imam dobre informacije, Mika cepa i neki rukomet. Ja sam cepao tu ligu, to je baš bilo dobro, zanimljivo. Imao sam sreću da se nikad nisam nešto povredio, naš, jer sam vamo imao ozbiljne pare i ozbiljna liga, razumeš, igraš Eurocup, igraš ABA ligu. Ali je bilo jače od mene, znači, ovi svi iz ekipe koji su normalno povredili, ako se povredi, vete. Izbandažiram se kao da igram profi utakmice. Dobar osjećaj baš. Samotaš zglobove i trčiš, a pazi, to su bre seoske, te čuke, to, nije to, to nema... Znaš, kak iz to stadion. To sve ono, trči, polomiš nogu. No, čovječe. Spektakl, bilo baš dobro. Imali smo i, ono, znaš, Nova godina, kao vidjeli svi, šta, futbalski klubo imaju ove novogodišnje koktele. Pa imi novogodišnji koktel, vrati. 30 muškaraca, muzika, jedi, pi, dodele nagrada najboljim strelcima, najboljim igračima. I na kraju tuča međusobno. A sve smo obavili. To je bilo baš dobro. I onda smo samo jedne godine presekli, eto, već jedno 7-8 godina ne igramo. A bilo baš dobro. Sve zbog te tuče novogodišnje. Pa, tu je sve počelo. Dobro je bilo. Au, kakav si ti majstor. Bio nekad. Bio nekad, a ovo svaka čast. A čovjek je 4 godine, gde me ova kamera gleda, evo, 4 godine uporedno igrao. Uporedno. Ko je to, šta je to, ko je to, kako se... To ti je ono, ko u košarci, što imaš drugu srpsku ligu i ono, beton liga, ali a iza betona. A moraš ja postoje, da, nije. Dva puta smo se izborili da uđemo u viši rang, nego nismo imali financijsku konstrukciju da... Pošto su skuplja putovanja. Ne možeš kolima, moraš autobusom. To je najjače kad krenemo, ko shvatio što bi rekli. Znači, ono, idemo na utakmicu s kolima. Show, ostanu ljudi da biju sudiju. Ma znaš šta tu ima, ovo sve, ovo naš seoski futbol, to ti je sve tako. Sve tako. Si bio i ti sudije? Pa nisam, ali su ono, imali smo jednu situaciju gore u Kremnima, to je jedno selo između Zlatibora i između Tare i Užica. I čovječe, igramo gore, gubimo 4-1. 4-2, 4-3, 90. minutu penal za nas. 4-4, svi jedno kraj. Mi štura, ono, beži. Ovaj, jedan ostao kao naš, da brani sudiju. Beži kući, hoće dugi. Nevjerovatno. Ali kažem ti, bolji osjećaj kad daš, dao sam koš Partizanu zadnji sekund, dao sam dole u Crnogorskoj ligi neke koševe isto za pobjede, dao sam i posle proti Partizana u Skoplju isto u zadnjoj sekundi neko bacanje za pobjedu. Ne može se meri ništa sa golom kad daš gol. U Kremnima, brate. To, brate. Ili u Vranjanima. Sam teo da lobujem golmana, ko Savo Milošić prešla mi preko noge. Šou. O, majko, mila. Joj, muko moja, pa ovo će da potraje, ne znam, vidi, sad si mi, razljubo se mi koncept ceo, brate. A znaš kad sam teo da budem gitarista, isto u Podgorici. Radonjić je čuo da sam ja kupio gitaru i nije mi ništa govorio, ali video je negde nekomu rekao ja kupio gitaru i sad ja i Čedo Vitkovac kao vežbamo. Čedo dono neku knjigu i CD-ove i kao naš učimo akorde, ovo ono, zabile se ove jagodice u žice, znači nemam osjećaj, znači uopšte, kakvi trening, ono, digo ruke od treninga vam, ono, idem, odrađujem. I
Ništa, Radonja pustio, pustio da to traje, trajalo jedan dan, kao ostani post treninga, znaš. I ja rekao, dobro, ostajem ja post treninga, on kaže meni, alo, Jimi Hendrix, ako ćeš da igraš košarku, da nastavimo ovu saradnju, ako ćeš da sviraš gitaru, odmah da se rastavimo. Šta ću ja, spakovu gitaru, poslao za Užice, nema više. Oh, Radonjom je bio show, ali znaš, ne kaže ti odmah sve. nego te malo čeka put da vidiš dokle ćeš ti. Što kaže, upalio jagodice. Može to ti, ono, nemaš osjećaja za dribling, kao, ne, nisam učio ništa, ali Čedo kao čita i gledaj ove akorde, ja sam tako učio, znaš. Čedo me primio tu na gitaru. A čekaj, Čedo zna da svira? Pa nije tad znao, ali možda je među naučio. Čedo je car, dobar rek. E, veliki preduzetnik sad, pozdrav za Čedo. Pozdrav za Čedo. I ovaj, njegovu kompaniju, sve to lepo izgleda. Fura, a gledaj ovo, svi do večeras, Dubija je svirač gitare. Koji bre Dubija? Dubljević, on zna da svira gitaru. Zajevaš? A slušaj ovo. A on je bio uz vas dole? O, bio mi je dve godine, bio cimer na pripremu, joj, to je najjače kupio. Si ga ti učio, brate? Slušaj ovo, kupio gitar, ono, Guitar Hero, znaš. Sad ja i on cimer i u Kolašinu, jevi ga, ono, planina, sve super za pripreme, ali nemaš hotel vrhunski, ali nemaš tu sad nekog sadržaja, ne znam ti kakvog, i on ti je po ceo dan svirao. I kar meni, otke, on mlađi od mene je 10 godina, sad, otke, imaš šta protiv da ja malo sviram, Guitar Hero, ja, koji, sviraj, brate, sad ti ono, neki heavy metal, gruva, ja ono malo slušam i izađem, znaš, odem neku drugu sobu, prošetam malo. 16 dana je on svirao svaki dan, mogli, i ja vam kažem, možeš. 16. dan meni došlo do ovde, zemljače, znaš li još neku pesmu, samo jednu, a ovu sam naučio, dobro, da si naučio, čoveče. I i Radonja ti imao te fore, ja najstariji, tad sam bio 2 godine najstariji, i kao, znaš, ja pričam s ovim mlađim igračima, kad ima neki problem. Dolazi ono, Dubi nešto bio u dubiozi žešćoj, i kaže meni Radonja, ej, aj vidi šta je s ovim Jurom Stublićem iz Nikšića, kao, će li da igra košarku ili neće, pa reko šta je radi, popričaj malo sa njim, idi ga voditi, ono, tvoj igrajte s oni, znaš, ono. Jer sam ja imao gajbu koju niko nije znao gde je, znao Danilo Mitrović gde je, jer mi je ovo našo, i ono, kad nemamo gde da idemo, ne smeš da ideš, nigde oni svi kod mene, sve proslave kod mene, igra se s oni, Gorda i Sejo Šehović, no ja i Čeda Vitkovac, ja nisam još stigao s večere, oni me čekaju ispred vrata, ajde otvaraj, znaš, no. I tako, znaš, kad ima neki problem, kao, vodi ga ono kod tebe, malo, kao, pratite klađu, igrajte s oni i malo popričaj, vidiš koje probleme ime. Tako da sam bio malo i zadnjih godina dole i psiholog. Vidi, ozbiljne si uloge imao. Pazi, ja, stigno mi sad jedno pitanje ovde na WhatsAppu da ispoštujemo čoveka. Istina da ti najbolji ortak i njegov sin u ekipi. Najbolji ortak. Je tako? Čitić. A, on igraju, to je taj drugar što smo trenirali zajedno, ja i on ceo život. E sad on igra sa svojim sinom u ekipi. A igraju protiv mene i pobedili smo je 2 puta. Protiv Bajne Bašte. Pa to, znači, je, ovaj ima, to je ozbiljan rivalitet. Ovaj ima 18 godina, ovaj 81. godine, 42. I igraju obojica. Kako si podneo porastaj? Pa neću se zamjeram s komšinjama, šta ću, znaš. Ja ipak sam vodio Bajnu Baštu, a oni igraju Užicu. Tako da malo sam im tu popustio. Neće mi se javljaju ako ih pobedi, znaš. Misli odmah da imam nešto protiv. Znači, šalim se, pozdrav za njih. Ovo je stvarno, dan danas, evo ti otac i sin u istoj ekipi. To je baš velika stvar. Pa verovatno sad će bude tamo, pa da, Lebron i ovaj Broni, kako ga zove. Pa taj fazon jeste. Ali ovaj stari je stvarno dobar i dan danas. Znači, nije neki da se ucara ili nešto, nego je britka sablja, što bi rekli. Da. Pa dobro, vidi, lepo ima. Bolje od sina još uvijek. Opa, znači, evo, sad si 15 sina, sad ćemo da vidimo da li će da mora, potera. Mora, trenira još puno da bi bio da bolje potera da radim. Ajmo ovamo, prelaz za Beograd, za Petrol. Beo Petrol. Kako to je izgledalo, ovo me zanima, tvoja tranzicija iz Užica u Beograd? Pa znaš kako, 2000. godine, opa. Opa, pazi, nemoj mi sponzora, vidi, spade mi sponzor, digni ga gore na vrtiga. Izvinjavam se. A, vidiš. Pa, Slavko Stefanović i Ivan Kuburović su prešli godinu dana pre mene u Beopetrol.
I oni su već bili tamo godinu dana. Ja sam imao je saradnje Međurca iz Beopetrola i ja sam drugu tu sezonu prešao, isto priključio tamo i tad Beopetrol je stvarno bio trener Klipa i Gliša su bili treneri. Bila ozbiljna ekipa, sastavljena od baš ovih mladih dobrih, jer Žare Čavarka pa tad bio ono baš bio potencijal. Kecman već sad stasao u van serijskog igrača, ono bio glumio filmu već ili posle? Posle glumio filmu, ali je tu sezonu bio naš glavni igrač, tu prvu sezonu u Winston Juba ligi. Bio od ovih mlađih, bili smo ja, Koprivica, Jovan, bili su kažem ti Slavko, Kubura, bio je Vojkan Gojnić koji je tada stvarno bio dobar centar Voja. Pozdrav za Vojkana. A imali smo od starih Jekovića, Srđana, imali smo Bukvu, posle nam se priključili Trifa i Igor Perović. Trifa me obožavao, ovi ludeli što me voli Trifa. Trifa me vozio svaki dan kući, moje dete, ja sam ga gotivio, znaš. Ovi si kao, a te voli Trifa, vodite svaki dan kući, neki dres mi nabavi, duksericu, sve za mene, znaš. Trifa je bio car, obožavao sam ga. Kako je privikavanje na Beograd bilo? Ajde, opet, Slavko ti je bio tu, verovatno Olakšavajuća okolnost. Pa imao sam Olakšavajuća okolnost tu, da su njih dvojica, koji su najbolji otaci, već bili tu godinu dana, tako da sam brzo se privikao i odmah sam dobio ja šansu da igram. Nije sad nešto da, nego sam bio drugi playmaker, tu Bukva prvi, i igrao sam dosta. Imao je utakmica gde počinjem, pa onda, pa uđe onda ovi stari, a prvu sezonu smo ispali iz lige na kraju, a na primjer pobedili smo Partizana sa Berićem, sa Nikolom Bulatovićem, Čubrilom, i on ima 16 razlike, prvo kolo, mislim. Nisu još bili ušli u formu. Pa dobro, kažem ti koliko je bila jaka liga, gde smo mi bili baš jaki, isto, a ispali smo iz lige. Tako da je tu se zadržao dve sezone, posle toga sam otišao Ergonom iz Niša. Dole sam se zadržao. Čekaj, polako, nemoj da mi bežiš, moram da... O, kume, pozdrav! Ja došao pre pola sata. Me zezaš? Ozbiljno ti kažem. Ali slušaj, uživam. Izvoli, kad budeš spreman, čekamo te tu, vidi, ko zapete smo puške. Čovjek je stvarno tu pola sata. Kakav car, ja nisam ni primetio čovjeka. Nemoj mi bežiš mnogo. Znaš što me zanima? Gledao sam i sećam se tog nekog intervjua, ti si bio u Beopetrolu i jedna dama te je intervjusala. I bilo je neko škakljivo pitanje za tvoju visinu. Ne znam se sećaš toga kad je pitala ti bi trebao nešto u fazonu, ne znam tačno, ali je bilo kao ti s visinom bi trebao budeš fudbaler. Jel se sećaš toga? Pa malo se sećam, ali 1,80 m sam ja visok. Ali sam imao baš dobar odraz. I je dobro se to pomenuo, sad što ću ispričati jednu priču koja je živa istina, ti koliko si pratio, možda si znao kako sam mogao da zakucam, da nije bilo zakucavanja koje nisam mogao da zakucam. Vidi, sve je dobro, preko mene nisi zakucalo, dobro, tako nisam, da nastavi dalje. Ali bilo je jedno na treningu gde Žare 2.10, Kecman 1.98 m koji skače baš dobro, Jovan Koprivica koji isto skače baš dobro i takmiče je na kraju treninga gde niko od njih nije mogao da zakuca ono što sam ja zakucao, to je piruetu unazad. Eto, mogu oni da potvrde sad 100%. Pa, znači mora sad... Pirueta unazad, znači niko nije mogao od njih. A ja, Kopriva i Vlada Popović na merenju u Vršcu na pripremu reprezentacije 78 ili 80 iz mesta. Samo čučneš i skočiš gore. Eto. A to ja danas kad pričam, nije imalo da se snima tada, ko što se sada snima sve živo. Kako su pojedini momci zakucavali. Kopriva kako je zakucavao, Vlada Popović koji igra u Partizanu, kako je on zakucavao i kako je zakucavao Otašić Nikola. Ja, vidiš kako šteta što sad nemamo ništa od tih snimaka ovde da priložimo ljudima ko se seća. Pa dobro. Sećaju se oni koji su pratili košarku i koji ne prate košarku od juče, oni znaju. I to mi je bitno. Tačno tako. Ovo mi što me zanima, kako ste prihvatili u Beopetrolu? Pošto ti dolaziš tu, s koliko godina, što bi se rekao? S 18 godina. S 18. Pa dobro su prihvatili. Nemam nikakve zamjerke. Moje vidi kakva je kajsija domaća. Domaća. Prirodna. Apsolutno. Jesi ti peko? Nije, peko je Mirko Samarčić. Da, Mirko Samarčić.
domaća rakija, čovjek iz Budisave pravi rakiju, pravi suvo meso, sve što treba. Pravi, pravi proizvođač. To se sve sad uklapa sa ovom majicom Luke Dončića, treba mi suvo meso i rakija. I rakija. E, znači, kod gospodina Samardžića sve ima. Apsolutno. Tako je. I veliki pozdrav za Budisavu, naravno, pošto oni su prava sportska, ovaj, pravo sportsko selo, ti kažem. Sve prate. Da vam predstavim, ovo je kum podcasta, znate njegov glas sa sport kluba. Jeste. Predrag Jurišević, inače me svi znaju kao Žulet. Kao Žulet. Jeste. Kum podcasta, naravno, kum nije dugme, mora da ga ispoštujemo. Kume, šta ćeš da piješ? Ne, ne, evo, sve super. Ja bih volao da nastavi gospodin Otašević ovaj priču, pošto ja je jako interesantno. Ja znam što ti ovaj, voliš, tako da... Slušaj, što bi rekao Ronaldo... Nažalost, moramo da ih reklamiramo, ali... Ajde. Ne, dobro, nema veze, ako moraš da ih reklamiraš u redu, ali znaš kako je rekao Ronaldo, ipak je voda bolja. Evo tako? Tako je. A, imamo i to. E, to je najbolje, tako je. Tebi je na ruku, na toči, što bi se reklo. Apsolutno. Danas ovaj možemo reklamiramo i ovi što neće da se otvore za nas. E, to je najstrašnije. Izvini što smo te prekinuli. E, drago me da sam slušao ove priče i konačno ovaj sportista koji u isto vreme igra fudbal i košarku, da ne budu samo Amerikanci koji igraju ono, kad su na koleđu jedno 3-4 sporta, evo sad im imamo, što bi rekli ljudi, čoveka za trku. Svaka ti čast, majke mi. Reci kakva priča. Ne, neverovatno, pazi, ali da igraš 4 godine profesionalno, da, profesionalno košarku. Eurokupovi za tad, Eurokupi. Jeste, sve stoji, da. I ideš po selima, kako si rekao, izvini, zaboravio sam. Kremane i Vranjani, ili tako? Kremna, Vranjani, Bioskama, imao sela, išli smo i u Bajnu Baštu, tamo u Perućac, i tamo isto se igralo, tako da je to... Ali dobar je osjećaj. Verite mi nema da, ništa lepše od toga. Kad dođu nejašno lokalci pa te prozivaju, ti pobediš. Što pre da budeš što pre. Ja, bilo je, znaš kako, od mog drugara pokojni Ćale, ali to je baš bilo davno, i sad, apropo priča o futbolu, i padne lopta među tikve, a bilo blato neko, i majstor uzme tikvu, zamaže je, uzo došao i neće svom, nego protivničkom igraču koji ga je tukao celu utakmicu nabacio, ovaj kad je pukao glavu, naravno je već bio 300 metara, počeo da beži istog momenta kad je izbacio loptu, mislim, ali to su te seoske lige. To je to. A šta je kako su to iskustva? Ne, ne, ali savršeno, pazi, savršeno, ali mislim, evo on je živi primer kako je nekad bilo, kako su klinci nekada voleli i futbal i košarku i rukomet i igrali jedno i drugo i nije bilo teško. I sad slušam ovo kao trener kad pričaš kako ova današnja deca imaju sve, a u suštini nemaju ono što je najvažnije, nemaju tu želju da uspeju. To je najveći problem, pazi. Pa ja pazi, njegovo pitanje malo pred dece, ko želi da igra Partizan? Niko. Svi su čutali. Pa vidi, ja se sjećam kad je jedan od futbolera Partizana rekao, Partizan je samo prolazna stanica, ja hoću u Milanu. Znači, nema, ovo otvaranje ti je sve, znaš, sad ljudi uopšte nisu zadovoljni više ni Zvezdom, ni Partizanom, ni ne, nekim, nego bi odmah idu, ne znam, Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Juventus, potpuno sve pogrešno, ali dobro, valjda tako vreme došlo. Neka je morao da prođeš sve lige i onda se i očeličiš i onda kad dođeš vamo da igraš, zna da si prošao sve i da ništa nije, ništa ne može da ti iznenadi kad dolaze utakmica, a sada... Ne, ne, ali vidi, igrati futbol u isto vreme, pazi, ti da igraš mali futbol pa da razumeš, nego igraš baš veliki što veliki, je... Veliki pa zato i kažem, to je kopačke. To je ba... To je najjače kad idu da se kupe kopačke, dobijem od grada neki novac, znaš, ono, kao svaki klub u gradu i sad, ono, ide se u kupovinu kopački, to je najjače. Svi hoće Mesijevke. Ono ne zna da šutne loptu, daj ove. Pa dobro, bar negde da budemo ko Mesi, pazi. Ma, to je bilo. Daj najskupši. A tamo Oranica. Ma kaki. Taj stadion gore u Biosci je neki pored Đetinje, da izvire Đetinje, ma to je šou. To, znači, malo te ne, ono, ukrivo, znaš, ono, možda veriš. Šutneš loptu, ono, odi Đetinju. Prednost domaćeg terena. Ta krivina. Vruć teren. Slušaj, bilo je to i u košarci, da znaš, znam da je Dal u Novom Beogradu, mladost Novog Beograda, znam da je teren bio ovakav. Znaš, i ti uvek te gurnu da ti prvi šutiraš na ovaj koš i onda u drugom poluvremenu se sve stiže i prestiže. Lakše pada. Apsolutno. Lakše pada. Pravi haos. Domaći teren, pazi. Haos. A da. Pazi, sad kad ti rekao sve kontra, mene to asociralo, pošto ste obojica okoreli grobari. Pa, ja viš kako to se lepo se ovde bio. Ali ja moram da ti kažem jednu stvar, pazi, nekad je bilo zaista super, sednemo ti ja, gledamo utakmicu i zezamo se i dobacimo, sad je sve otišlo u bestraga, znaš, sad više ne možeš da kažeš, ne možeš ništa, ako kažeš nešto više za ovog, ti navijaš za ovog, ako kažeš nešto više za ovog, ti si ovakav, ne valja nikome ništa. Moram priznati da smo mnogo loši postali kad je sport u pitanju, posebno taj rivalitet,
moram da priznam, nezdravi Partizane i Zvezde, znaš što to je, ali u svim sportovima, nije to samo košarka, fudbal, nego prosto previše, znaš, previše je to loše, to sam teo da kažem. Aj sad ovako, kad se već tu dotakao ste teme, ti tu baš moraš da vodiš računa? Pa, znaš kako, ja za sada nisam imao priliku da radim utakmice Crvene Zvezde, možda bi mi bilo lakše, pošto sam, ajde da kažem, neutralniji, pa objektivniji. Kad radiš, recimo, i navijaš, ne znam, Partizan ili Zvezdu, uvek si prilično neobjektivan, zato što si i ti navijač, ipak smo i mi komentatori, neki ljudi, pa onda, znaš, negde pustiš emocije, negde, ali ne možeš nikome udovoljiti i ne treba, treba da te ponese atmosfera, da, pa evo, Mile, ti si igrao pred 7000 ljudi, ti znaš kako to izgleda, pa gledaš utakmice gde bude 7000 ljudi, gde si sto jedni drugima na glavama, to je specifična atmosfera i tu treba da ispadneš Jack i da onako super komentarišeš i da to bude baš onako kako treba. Nije lako, evo, posebno, izvini, u areni pred 20 i kusur hiljada ljudi, znaš, i ti kao sad treba da budeš kao da si u pozorištu, pa ne ide, znaš, ne ide, mora da te nosi događaj, bilo da je fudbal, bilo da je košarka, u ostalom, evo, Nikola beš, je li tako? Da. Nikola je rekao, fudbal je čudo neviđeno, pogled ti kako Argentinci prenose fudbalsku reprezentaciju, ne znam da si vidio onaj snimak, kada su igrali prvu utakmicu protiv Paname, kada su izašli prvu utakmicu na novom Monumentalu, odnosno renoviranom, 60.000 ljudi, svi plaču. Znači, to je neverovatno, svi se deru, svi skaču, pa bilo je u Kataru Batistuta... Ja sam Zvezde velike, su došli da ih prate. I svi skaču i navijaju kao, to je normalno, znaš, to treba tako da se prihvati. Samo kod nas nije normalno da se navija za reprezentaciju svim srcem, nego moramo da se podelimo. Ja, ako je ovaj, ova igra u Partizanu. A ovaj u Zvezdi, da. I zato su Hrvati u fudbalu ispred nas, baš iz tog razloga. Što kod njih, isto Argentinci, to sam ja, ja sam isto pitao, kako ti navijaš za Boku, ja navijam za River. Znači, mi se mrzimo ko pas i mačka. Ali kaže, ne, mi smo svi Argentinci. E, to nama fali, to neko zajedništvo i to treba da se radi u školama. Škole moraju da imaju obavezno fizičko vaspitanje. Svaki dan, po dva časa, počeš od osnovnih škola pa do srednjih. Ali kod nas je sve to, nažalost... Kontra. Tako mi smo u kontra navoju već godina. Jeste. A ja sam za rivalitet, ali samo da bude najnormalnije. Ja imam, kažem ti, dosta prijatelja koji navijaju Zvezdu. Ja volim da se prepucam, ali preko društvenih mreža. Ali a ti ne. Si taj burazir ovamo što lepiš. Ne, pišem ja i odgovaram sve, ali ja napišem na fejsu, ljudi, sve je dopušteno. Samo nema vređanja, nema psovanja, nema, znaš, ja imam, tu se ložim, tu sam na najboljim ortacima jer oni navijaju za Zvezdu. Ali mi sutradan sedimo najnormalnije u kafiću, idemo na more zajedno, idemo ovdje, idemo onda. Znaš, i živite ljudi zajedno, naravno. Ljudi preteruju, naravno. Baš preteruju. Znači, ja volim Partizan da pobjedi Zvezdu, ali nije mi to sad glavna stvar na svijetu, razumiješ? Ljudi baš uzimaju... Znaš kako, mnogo smo, evo što kaže Mile, mi smo u kontraritmu sve vreme, onda ti ostane samo sport, i onda kad to nemaš, onda je veliki problem, pa se znaš. Vidio, evo, ja radim ovo godinu dana. Samo ti kažem, ja sam prijatno iznenađen, moram da te pohvalim, ali zaista. Obzirom da nisi imao nikakve, ajde da kažemo, pripreme, nikad to nisi ranije radio. Jesmo, imali smo pripremu, ja i dobra, ti smo došli imali smo, ovde ali, da probamo to je ništa, to pazi, odnosno na ono, znaš, ti si to tako hrabro odradio i moram da te pohvalim, mislim, zaista su interesantni, prosto gosti interesantni, evo, Nikola nastavlja samo taj niz gostiju koji, Sinđelić je bio vrhunski, Vlada Đurović, o njemu svi dan danas priča, sve nekako onako kako treba. Da bude onako kako si zamislio. E sad samo da nastaviš, e sad se to šire neverovatne mogućnosti, ali to je sad već na tebi. Dobro, hvala. A i moram da kažem, izuzetno ti je dobro ime podcasta. Vidi, to je sad ovaj... Najviše se ovaj u kući sad ovaj... Pošto šta god zasirem, jao Mile, tako da... Pa dobro je. Ovaj, žena to u poslednjih dana... Ovaj, samo viče jao Mile, jao da, Mile. Da, da, tako da, pozdrav gospodin. Normalno. Pozdrav svega. Kući, ovaj, ali istina da, ime onako... Ne znaš na koju stranu vuče, da li ne vidi, meni je super bilo, zato što je bio onaj Yao Ming, znaš, kao najviši kinez centar NBA liga, ti si bio centar u ABA ligi dugo godina, reprezentativac, bio si među najvišima i onda mi je to onako sinulo, jao Mile, to je onako simpatično. Da. Simpatično. I kratko jasno, mislim, ja moram da pozdravim Ivana Nedeljkovića, hokejaškog sudiju, koji recimo kad smo mi radili podcast, ja sam bio potpuno šokiran kada je čovjek rekao pak u glavu.
ko će da pamti pak u glavu. Međutim, to, znaš, kratko, jasno i zanimljivo. I zbog toga je Jao Mile meni super. Hvala ti što si kumovo imenu. Zadovoljstvo mi da ti kažem. I zadovoljstvo što emisija raste iz godine u godinu. Evo, ovo je prva, sad ću u drugu. Da, ćemo, evo, iz meseca drugu. U mesec, izvini, to je bolje. Da. Ovo, kako se kaže, prirodnije zvuči. Tako je. Ovo sam hteo, izvini, prekinuo si mi, sam hteo. Godinu dana se bavim, znaš, ovim. I nikak mi nisam mogao stvoriti sliku kako izgledaju ti ljudi koji pišu te komentare na društvenim mrežama. Evo ga. Evo, gledamo sad. Ja samo kod sebe na mom profilu. A mi otvorem profil i onda se javljaju ljudi koji poznaju i koji ne poznaju. Ali ja kažem, ljudi, samo bez vređanja, bez svađa, piši koliko voliš Zvezdu, piši koliko voliš Partizan, mislim, bockajte jedni druge, samo da nema, ma da ne vidi, preraste u nešto. Ma mislim da je potpuno normalno da ljudi vole i Zvezdu i Partizan, ali ne treba nikome naturati ne znam šta, nego pustiti ljude da odlučuju sami i da uživaju. To je najlepše od svega. Pa si. U ostalom, nekad, ja kad sam bio mnogo mlađi, prošto sam malo stariji, uđeš u Pionir, pola Pionira navija za Partizan, pola za Zvezdu i bilo je super. Stvarno nije bilo nekih, uvek ima čarki, uvek ima, ali ti dođeš i nemaš problem nikakav i čak je super kad imaš jedni i druge navijače. To je pravi derbi. Ovo sa što smo morali da preuzmemo od Grka, nažalost, da kao nemaš gostujućih navijača i svi kukaju kako im fale. Fale. To je. Fali i bre atmosferi. Sad tako u Euroligi je bilo i tamo i vamo, koliko god da je bilo. Ali je bilo, ali je bilo, tako je. Čuju i drugi navijači. Tako je. Ajmo da se vratimo tvoj epizodu u Nišu. Niš sam došao u B ligu, Srećko Sikulović trener. Dve godine baš dobro, odmah smo ušli u prvu ligu. Sljedeće godine bila isto Winston Juba liga. Igrali smo finalni turnir. Zoran Živković bio predsjednik kluba, bio baš dobro organizovan klub. Dve mnogo lepe godine, ali posle druge godine tražio sam da idem dalje, da zbog minutaže mislio sam da treba igram malo više i da imam ozbiljniju ulogu. I prešao sam u Zdravlje, ali kažem, dve godine u Nišu, Niš je vrhunski grad za život i ja sam imao baš dobre uslove u klubu, gde su bili baš dobri momci, Bojan Ljubojević, Draža Marković, Čira Andrija kasnije došao, pa sam imao Radmanovca iz Kruševca i to je baš u to vreme bila baš dobra ekipa i dobri momci i sad... dobri rezultati, prve godine si bio drugi iza Atlasa, ušao si direktno, sljedeće godine dobri ugovori, dobri uslovi, bili smo na kraju možda 7. i 8. baš dve lepe godine i dan danas volim da odem u Niš, imam dosta dobrih prijatelja i dan danas dole, tako da mi je to baš ostalo neko lepo iskustvo, jer smo prvu sezonu kad sam došao odmah ušli, vratili se u prvu ligu i baš je bilo dobro, znaš, kad pobeđuješ sve je dobro. Sljedeće godine kažem bili 7. i 8. ali to je igraš s Partizanom dole u Čajeru, pun Čajer na jednu loptu. Sećam se dobro utakmice protiv Partizana, vodimo 3 razlike i ne pravimo faul. Ni dan danas mi to nije jasno što nismo napravili faul i kako se zove Crnac tada što igrao broj 5, prezaboravio sam, igrao je posle i dole na Kosovu negde. House, Freddy House, trojku. Mada nije neki bio šuter. Ali nije, što najbolje, on nikad nije bio ne znam kakav šuter za 3. Pomogao smo na onog Brauna nešto dole i on vrati ovome sam na trojku i pap trojka, naravno produžetak, imaš pobediš. Nema dve šanse. A mogu da te pitam, zašto Niš samo 2 godine? Kako to da nema Niš, recimo, nekog ozbiljnog ligaša, da kažem? Pa, ne to je meni, neverovatno, to pa nema centar. Ga već godinama. Zato i pitam, znaš, mislim, evo. Znaš što, zato što svi dobri igrači koji su ponikli u Nišu i koji su nišli, ja nikad nisu igrali u Nišu. Ja kad sam igrao tada, ti si imao možda jednog iz Niša, ali nije bio sad toliko neki veliki igrači poznat. Na primjer Marko Cvetković je iz Niša, ali igrao je u Zdravlju iz Leskovca. A bio je dobar igrač u to vreme baš, ali nikad nije igrao, da kažeš, za Ergonom. Da. Posle igrao i u Vojvodini, igrao u Zvezdi, ozbiljan igrač. Ali najbolje godine dole imao sa Rućom Mitićem, sa Mikicom Markovićem, sa Rikom Nišavićem u Zdravlju iz Leskovca. Tako da nikad nisam čuo da su neke Nišlije ostale da igraju u Nišu, nego uvek negde idu sad. A šteta, Niš treba da bude uz Novi Sad, naravno. Da, dobro. Ali dobro, ti si otišao posle u Leskovac i verujem da je to...
Tu je imaš. Sad učeo Mio Riko Nišavić, pa Pavke, ja mesto Pavke ta dolazim. Čekaj, Pavke odlazi ti dolaziš? Ja, jeste, Pavke odlazi i ja dolazim. Vidi, morao si da ga zameniš kvalitet. Pa jeste, i sa njim, kažem ti isto, od 93. četvrte, on igra u Zaječaru tamo i sa njim sam se klao, ono, znaš, već sam se ja znao sa njim, nic smo se mi prvi put tada susretali. On te sezone prelazi u Vojvodinu, a ja dolazim na njegovo mesto i sad on je majstor pick and rolla, ja nisam baš toliki majstor bio tada, i sad ono velika su očekivanja, ali dole ti je lagano, ako si playmaker, samo slušaš čika žuću. Šta on kaže, to se radi. Svrti mi dole, ti mu svrtiš. Šta znači pa, svrti mi dole? Mu dole kao. Svrti mi. Čeka, ti si imao i tu jezičku barijeru, mora si da povrtaš. Mene je obožavao zato što sam ja play. Kod mene i njega je, što kažu naši ljudi, nož i pogača. Ja njemu dodajem... I ne razmišljaš mnogo. I ne razmišljaš mnogo. Ne da me nikom, čuva me. Na šta je žuća? Majstor košarki. Šteta za što nije napravio neku karijeru van Leskovca i da ide negde da igra i da igra u ozbiljnim, jer je stvarno to nije moglo da se čuva. Pa ja ne znam košarkaša da je upalio rampu Žući Mitiću, a svi znaju da će se baci fade away, to je nemoguće bilo. Nemoguće. To je igrač da ga imaš u ekipi, to je suvo zlato. Ali možda ne bi bio to što jeste da je otišao negde? Pa moguće, ali sve radio za ekipu, da udari protivničko igrača, kaže mi mali navuci mi ga ovde, ti ga navučeš. Šta je bilo, nemam pojma, nisam ja, razumeš. Igramo jednu utakmicu protiv, ja mislim da je bio Ergonom te prve sezone, to kad sam ja otišao iz Ergonoma i sad je Aca Mladenović, mlad centar tek počeo da igra. Sad mi smo pobedili tu utakmicu nešto jedva, ali bio je neka situacija gde je bio prekid, ovaj suvati za stomak mali. Sad je bio mali. Mi gledamo onaj autoscouting, gledamo utakmicu, znaš, i Žučić, coach, vrati ovo vam. Mi gledamo, i sad sudio Miki Milojković. Sad on gleda tamo i Žuća, tačno vidiš na snimku kako on gleda, da ga gleda sudija, znaš. I ovaj prolazi kroz reket, to je pesnica u stomak, ovaj se previja, udari me Žuća, a Mikić, ne bi Žuća. Da ste rekli za neko, ne bi Žuća, sigurno, ja sam sad pratio, ne bi. A on nije čovjek video, razumeš? Mi na snimku vidimo, ovaj prolazi kroz reket. Dum. I mi pobeđujemo. Znaš, ovaj izlazi iz igre, ne može nastaviti. Ili te uvede u nervoz, doći da se biješ, dobiješ tehničku. Majstor. Neodbranjiv. Finta, šuta, ti misliš ovaj ne može se pomeri. On svaku trijes. Mikan je bio vitalniji od njega i brži i skočni i sve, ali ovaj, kad ga vidiš, kad dođe na trening, to počne da psuje, znaš, ono, ljuste, bre, majke, on ga, znaš, ono, rekao bi, ovaj ne može meda. A on, Jordan. Zebar. Majke, ne može se čuti. Ja, to su dva takve igrači. Pa, ništa, ne može se. Znaš, dođu mlađi igrači, no, znaš, sad neki talent koji će da bude, bilo je tu ozbiljnih igrača u to vreme. Sad, Žuća 30, svako. A ti misliš, on ne može niko, ne može da zakuca, ne može, znaš, on 2-5, ali ne može više usporio, 40 godina, 30, bangi. Da ga pobediš ono u šutu iz mesta, ma možda budeš Mark Price, ne vredi, buraz. Nemaš. Majesti, lud. To je to, te stare Kajle nameste, kad nameste praćku. Ali sve ti je sa njim ono što je Pavke pričao o namiguvanju. To ti je tako sa njim, mali, gledaj me ovde, gledaj me onde. I ti posle kad njega, naš, on, njega neko udvoji, on vidi da, naš, zna gde si ti, vrati ti. I ti imaš dosta prostora, razumiješ, uz njega. Se ti mu dodaš dole spretan, matora, spretan. Gde god mu dodaš, on uhvati loptu. To je velika prednost kod centara. Naš, ono kad centar počeo kuka, znam, mile, daj bre, dodaj mi dobar pas. Ti mu ne dodaš ovdje, kao dodaj, ovo me gde god baciš, on je spretan, hvataj. Tako da je ta godina dana baš bila je u neku ruku teška, jer je manji grad i ono, sad došao si sa strane, grad daje pare za klub, fabrika zdravlje daje, sad ne smeš dole da se duvaš, sad ono, izlaziš. Moraš profi da budeš, da. Moraš, rekli ovo, ne smete, ljudi pričaju, košarkaši ovo, i onda sam ja već bio puko.
ovaj jedan pomoćnik samo ide viče meni, otaš pozitivno, pozitivno. I ja nisam mogao više pozitivno, i tražio sam na kraju sezone, iako sam ugovor imao, tražio sam da idem, da se vratim, što bi rekli, na košarkašku mapu, jer zeznuto je u tim manjim gradovima, nije ko sad se prenose sve utakmice. Ti sad morao da tempiraš formu, ono, kad se gleda nedeljom u 6 uveče, bile termin ili 5 na TV-u, i moliš Boga da bude tvoja utakmica na TV-u. Sad se sve prenosi, sad možda gleda kogo hoće. Ti tad, ono, ako ne odigraš na TV-u da te vide tvoji, ti ne postojiš. Sad... A stvarno, bez zezanja, to pre kako je bilo? Znači, termin je jedan, jedan termin, ti ako ne uletiš u njega, to može potraje i mesecima. Pa jedno, ako igraš ti Zvezde i Partizana, njih prenose, pa onda... Pa, pa da, ali nije stalo bilo, pa si nije, znaš, znaš uvijek je ili Zvezde ili Partizan sa nekim, pa onda zavisi šta je interesant. A ljudi, šta vam je, pa ona stara Juliga koja je bila ono ranije, pa ti čekaš subota, znaš se subota u 5 sati. Subota u 5 sati i nedelju u 5 sati. Čekaš i gledaš. Smelt Olimpija je Rabotnički. Uopšte nije važno, sediš i čekaš i gledaš utakmicu. A kad, što ti kažeš, dobiješ svoj tim, to je milina. Šta dođe ti Cibona neka sa, ne znam, sa Petrovićima, sa Mihojlim Nakićem pre nego što je Dražen počeo da igra. Pa znaš kakvi su to dueli bili, Zvezde i Cibone, pa to su svi gledali. Da, nemaju, samo se o tome priča. Ali neka druga država, neko drugo vreme, neki drugi klinci, što bi rekao pokojni Đole Balašević, onda se sve promenilo. Jedino nisam mogao da shvatim zašto je Winston Ljuba Liga imala 32 tima, je to mi nikako nije bilo jasno, ali dobro. Dalje Winston, kako se već zvala? A ja, jeste. A, ono, zadnju sezonu, predzadnju je imala, ja mislim, 14 klubova. Ja kad sam igrao, mislim da je bilo 14, ali bila isto stara Jugoslavija i bilo i... Samo da ti kažem, stara Jugoslavija je imala 12 klubova ozbiljno. Pričamo što je, o staroj. Ja pričam o SFRJ. Ne, ali ja pričam o SFRJ. Zašto to pričam? Zato što je 12. klub bio, recimo, Kvarner iz Rijeke koji je ulazio, ispadao, jest. I ti imaš 10 sigurnih, 11 koji je i 12. Tu su bili Bora Čačak, Sloga kao, znaš, predstavnici Srbije. I onda ti pređeš na manju državu i od 1 po 32 prvoligaša, treba majstora liga od 10 ili 12 zdravođaci. Ali da se to lepo namesti da svaki grad ima ozbiljnu ekipu i da to budu baš dueli gradova. Pa evo, ti si iz Užica, rivalitet sa ostalim gradovima i uvek tako. Pa ti odeš iz svog sela u drugo selo, pa je rivalitet neverovatan, a ne znam da budu gradovi Sloboda, Užice protiv Borca iz Čačka. Pa to je rat, to je više od igre. Da. Kao i vamo, ovi u Podgorica Loće. Pa da, pa dobro, pa to. Ma kaki odeš u Zadar i u Široki Brijeg, ma ništa, pesma bre, čoveče. O! E, uzgled, sad kad si pomenuo Jazine, ono kad si pričao, ja sam tad došao, evo sad Zadar razmišlja da se vrati u Jazine. Zato što mi je mala. Dosta je teže igrati. Ne, to, između ostalog to, a i lakše će napuniti kad dođe 3-4 hiljade ljudi, da, onda je ludilo. 4, ja mislim da može ostati. Još kad izađeš dole iz onih stepenica, proviriš, nije ti baš prijatno. Igramo proti Zadra, kad si pomenuo. Izvini, a onaj parket u Jazinom, a nikad tvrđe. Jeste. I još nešto u Kosovo. Riblja kost. Duža, evo, igramo u Zadru utakmicu, ja iz budućnosti, i sad Dragojlo, Vladislav, on je moj zemljak iz Urca, i on igrao sad tad sa mnom. I sad neka frka, onaj Džubi Johnson, ja mislim, bio tada Crnac, i sad ono, jedna jednu loptu. Egal, i mi gubimo u zadnje minutu, i sad ono, pljuju nas navijači, i sad nekove sa tribina, pogodio Dragojla po morančom, u grudi. I pada kao da ga je upisao. A ne zna, Rok Stipčević ili neko trči, pa je, ajde bre, ustaj. Nije niko vidio, ustaj, smije se, nema da veruje, znaš. Pa okolo ga je snajper pogodio, a pogodila ga po morančom, nešto bez veze, razumiješ. 2-5 igrač, 110 kila i jače, pa neko sveća. Oborila ga po morančom. On je car, on je neverovatan radnik. Dođe na trening, Radonjić kaže, jedan na jedan, čuva ga Žare Rakočević, mrzi ga da živi. Krene krlja, jedan na jedan, kao, ti lopta, pobij naš u njihove vre. Ja ga provođem nešto na treningu, nema laki koševa kod njega, to je nevjerovatno sa njim. Prolazim ga, ja sad ne možda me rampira, on me udari po glavi. Izvini, brate, morao sam te negde zakačiti. ovo je dobra priča, isto igramo u Podgori, u Ljubljani. Onaj termin u 12, kao, znaš, ono, bila jedne sezone, termin u 12, popodne u nedelju. Sad, ono, dođu gore svi ugledni ljudi iz Ljubljane gledaju. Sad, Dragoja, najstariji igrač, kaže, on nama okupio nas u slačionci, pre Radovića. Momci, jako,
jaki faule na početku, ovaj, ne, da im damo naš do znanja da, da smo došli da pobedimo, kao naš, da bi sudije mogli naš kriterijum da ovaj, prema nama kreće utakmica. Jedini centar, Maraš četvorka, nemamo drugog centra. Rakočić već da li bi otišao negde ili je bio povređen, nemamo drugog. Ide na Hasan Rizvić na zakucavanje. Dragoja, fatality, sudija namjer. Radunji kao gleda, šta ti je on kao, šta je bre ovo, znaš. Namjerno, brate. Peti napad, uđe mjesto Hasana Rizvića, onaj Mirza Begić, isto nešto zida, Dragojla. Namjerno zna, Radunji. Namjerno zna, Sljupić. Radunji gleda, ovako ne možda veruje, ovaj najiskusniji igrač, ne, ovo ko da nam igra. A Dragoja gleda ovako u tribina, vidi Romana Lista. Halo, Lisac, šta je ovo? Onaj čovjek, koliko je ovo? A ovaj kao nama, kao, klinci kao, moramo jako, stari od nas svih, razumiješ? Da postavi kriterij. Ne, namjerne, aj napolje, brate. Nema kod igra. Show, Radonjić, brate, samo što ne kažu šta je ovo, ljudi moji. Peti minut, brate. Nevrlo. Dve isključiće, čao. Dve namjerne, isključiće, čao. I ostaje bez centra, pazi pa. Havarija. Vidio, imamo ovde sad jedno pitanjce. Ti da mi potvrdiš da li istina, nemoj da lažeš. Iz Leskovca, da si napustio trening zato što je igrač napravio neku vežbu, ovaj, da nisi teo da radiš i da si izašao s treninga. Trener nije bio tu, šta je već kako? Pa reći ću ti ko je napravio vežbu. Pa nemam pojma, ne sjećam se. Znam da me dole trener jedan terao da radim, one, počeli da se pojavljaju oni španski bekovi što rade, one flotere sa penala, ono, tad se prvi put pojavljaju, ne znamo da uradim, bacam s penala floter. Ako mislio na to, možda... Sale Bratić je napravio neku vežbu. Uuu, nemoj mi njega, molim te, ovo vežbu. Ovo vežbu postavio. Kakav je to lik. Šta je bilo, ću da pojasniš? Ma šta ti je. Pametnjak koji je došao iz Beograda, znaš, no, njega je Žuća ubio dole. Nije voleo, nije ga gotivio baš. No. A Bratić, ko malo, ono, znaš, ko malo dete, čovjek u telu, razumiješ, malo dete u telu velikog čovjeka, znači, ono, Dobrica, znaš, koji, ali ono, provaljuje svemu ovo dole smešno, što, znaš ti šta je, a ovaj trener ga loži, bio na neki trener, Bleki, ovaj, sećam se dobro, upravnik zatvora, bio i postavljen za trenera, ali, mislim, dobar čovjek, dobar trener, ono, znaš. Prvi trener ekipe, upravnik zatvora, da. U Leskovcu. Da. Vodio nas i u obilazak. Dobar lik, nevjerovatno. Čekaj, ali... obilazak čega? Zatvora. Pokazao nam čovjek, ovaj, jedan dan smo imali... Izlet. Ma ne, on stvarno car. Team building u zatvoru. Pa da, i Bratića obožavao. Brati sada kaže, šta god da kaže, ovaj sve tako je. Brat se opustio posle lupeto nešto, ovaj sve gledao njega. Čovjek došao iz Beograda, razumiješ, igrao ozbiljnu košarku već. Bio naš i u FMP-u. Znaš, je u to vrijeme bio dobar igrač. Još šta govori, a Bratiću kakve ideje padale na pamet, to je nevjerovatno. To, kako je on mogao da mi iznervira, nije mogao niko. Ja, ga, ono, ja i on, posudavice za Beograd, tad smo jedno dobro sarađivali. Kad idemo za Beograd i dole, svađa svaki dan. Ne zna da igra Sony. I, ja ne razumijem muškarce koji ne zna da igra Sony. Stano. Pes. A on dođe i gleda, sedi pored mene i gleda šta je ovo, šta je ono, šta je X, šta je kugla, šta je... Putača. To sam ga zezo stavio. Znaš, no, X kocka i to. A on kao krug. Putač. Ugla putača. Spektakl. A onda na sve to dođe na Micko Pupović u ekipu. I stave ga živi sa mnom. Au, brate, mili. On ima dobro ljudima ništa. U Leskovcu. E, da vidiš te, ti znaš koji je Micko. Znaš kakav je to lik. Ništa njima dole nije bilo jasno. Izborili smo mi nekako opstanak u ligi, a imali smo ekipu da igramo play-off. I onda sam ja na kraju rekao, ja bežim odavde. I Joli me zove da pređem u OKK Beograd i ja pravac Beograd. Čekaj, nemoj mi bežiš još, daj mi neku anegdotu sa Žućom. I, ajde, sad kad si i Miljana ubacio, i Miljan i verovatno je ovaj, poznavajući ga, bilo je tu verovatno dosta ovaj, komičnih scena. Ma on je došao nešto pred kraj, na polusezoni došao, ali... ovaj. Pa nemam pojma sad dole, baš je zeznuto, imalo je tu sigurno, da ne priča sad neke... Pa nešto što je pozitivno, ne moramo neke ovaj, tužne, ili šta već, koje scene. Ima jedna dobra fora, ovaj, kako smo onda nastradamo, ovaj, da nastradamo u klubu i to. Pobedili mi neku utakmicu, izborili ovaj plasman.
ima naš, nismo ispali iz lige i sad ekipa, bre, naš koja ekipa, Bratić, Miloš Marjanović, Žuća Mitić, dole njihovi Čupi, Čuki, razumeš, ovi dole, svi lokalci, Šone Marković iz Jagodine, ma ekipa za tu ligu u to vreme, vrh, Đerasimović, baš dobra ekipa, jedva mi je izborili opstanak, i Bratić, i Pupović, kad izađemo na terenu, ja zgledaju, brate, kako se vi borite za opstanak, mi nikad luđi. Raspad sistema. Raspad sistema. Pobjedimo mi, izađemo u grad. I najjače je sad Bratić, veseli vozi, jedan neki Hanac dole, Miljković seo na haubu, a vam u kolima ja, Micko, Ludilo, ne znam ko je bio sa nama, da li Đera, i zaustavlja nas milicija. I sad Micko ludi, kaže Vratiću, gas! Ovdje je Vilčan umjesto da stane miliciji, on skrene vamo i u podataciju, mi uđemo u slepu ulicu. I mi kao, stali kao, vidi šta smo uradili, gdje smo, nemaš gdje, ono zgrade, zid. Te normalni vi, mi smo košarkaši, ma koji ste vi košarkaši, vi ste najveća sramota ovog grada. Pustiše nas nekako, nisu nam pisali ništa. Ali zamisli ti kao bežimo i uđemo u slepu ulicu. Znači ne znamo ni gde treba bežimo, znači mi kod debilja. Ali zamisli ti Micka koji mu kaže, gas! A Bratić ko hipnotisan, gašči odma u slepu ulicu. Dobro večer, dobro večer. Mi smo košarkaši, vi ste najveća sramota na svijetu. Dobro ste, bilo je veselo i dobro ste se zabavljali. Ima i dole navijači. Blue Boys se zvali, to je isto bio naš, ono, svaku dnevnicu dolaze, mi ono, se treba pobjeda, mi sve gubimo, ne smiješ da izađeš nigde, bežiš, da te ne vide negde, razumeš, da ti, znaš, ono, daju svi za pravo da ti kažu, koji u Podgorici, kad pobediš, možda hoćeš, kad izgubiš, ne pojavljaj se. Taksista ti objašnjava kako se trebuje, što se trebuje, konoba, važno. Nema izlaska, u Podgorici kad izgubiš, nema izlaska nigde. Wow. Da li je tako i danas? Imao ona agencija po trčku, ja imao nekog otaka, vrate, ono svi kod mene gajbu, ma ne izlazimo nigde, ono, izgubiš, do ponedeljka nema te nigde, samo zoveš po trčka, donosi ti sve što ti treba. Bilo baš. 4 godine sam bio dole u Podgorici, mora se vratiti na jednu priču da ti ispričam, gde je Gašo Pajović, sportski direktor koji je flegma, i ovom prilikom ga pozdravljam, stvarno car, Radonjić koji je na krvi Novoš stalno pod nekim stresom, nekom tenzijom i sad igramo neku utakmicu u Danilovgradu prijateljsku. Sad dole izgubiš utakmicu prijateljsku, ne smeš. A kamoli neku prvenstvenu. Tad kad sam ja bio 4 godine, mi nijednu utakmicu dole nismo izgubili. Igramo neku prijateljsku utakmicu u Danilovgrada i ja utorak bio. Liga šampiona uveče, sećam se dobro. Ja, brate, igram odbranu, kaže mi Radonjić, pritisni ga. Ja, brate, puko više, ne mogu ni ja, nisam ja rog. Ja rekao, ne mogu. Ne možeš, a? Aj, marš napolje. Razgovarat će večeras uprava s tobom. Ja, brate, samo mi još ovo treba. Došao ja kući. Zvoni telefon, Gašo Pajović. Ja pustio TV, gledam Ligu šampiona. Čujem ja i kod njega Liga šampiona. Niđo, šta je to bilo? Gašo, nisam ja robot, imam ja duž. Biće to dobro. Aj, čujemo se. A ovaj mi rekao kao, da će ti sluga, napušit će te, vidjet ćeš ti šta će biti. A, biće to dobro. Onda jednom drugom prilikom ja ne treniram, a on priđe meni i kaže, Radonjić, kako ti je? Ja kažem, boli me. Dobro. Ne može trenirati, ne mogu. Rade oni tamo 15-20 minuta, rade, ja sedim na klupi, gledam trening. Znaš. On priđe opet. Kako ti? Ja kažem, boli me. Jel te manje boli nego malo pre, znaš? Joruku, boli me isto. Aj, maš tamo kao na terapije. Ja tamo na terapije, dolazi Gašo, Gašo ti je car, mora malo ovdje istrči, rekreira se, teretanica, mali futbol, gospodin. Kaže, Radonjić, Gašo, evo ti ga ovaj tvoj, kao, vide šta je s ti, ne može trenirati, znaš? Dolazi meni Gašo. Iđo, kako je to? Ja kažem, Gašo boli. Odmori, bit će to dobro. Sve kontra od ovoga. Znaš, kao, vidjet ćeš ovo, sve lepo. Show. A, o COVID-u. A dobro, zabava je. Zabava je bila, zato i pamtiš sve to tako lepo. Ako ne pamtim, brate, to su najlepše 4 godine dole u Podgorici.
Ma jo, kad kažeš igrao si košarku, jo, šta, sve, kakih likova možda sretneš, kakih prijatelja možda upoznaš, to je najlepši deo života, razumeš, dok igraš, dok si igrač, sad je sve mnogo teže kad si trener, zato što ne odlučuješ sve sam, mora razmišljaš o 12 igrača, ovako kad si igrač, znaš, ono, ti svoju glavu tempiraš za ono šta ti traži trener i to ti je to. A dobro, sad si bar upoznao ovu drugu stranu. Sad znaš kako je bilo tvojim trenerima? Sve znam. Pazi, još je, ali još je na ovo malo dole nižem nivou, znaš, kako bude ali vidi, ovaj rasto, to je, će dobro, sve veće problemi tačno, da bude. Ne, to je tačno, pazi, ali mislim da je najlepše to što kreće, ono što on kaže, to je ono što se ovdje izgubilo. Krećeš od te najmanje, pa tu se dokažeš, pa ideš dalje. Pa se tu dokažeš, pa ideš dalje. A ne odmah, evo, slobodan je trener Partizan ili Zvezde, evo ja sam tu i ja sam bivši igrač i ja ću sad, a ne ide to tako, mora se nauči posao. Mora se ispeče zanat. Tako je. Ali ova epizoda iz Poljske, ja mislim da je to, da će da pobedi je, Podgoricu i Leskovac. Ima ispoved brata napaćenog, to je bilo. Gledao sam malo. Jesi, ja. Nisi imao prilike da vidiš. Ne. Ima brat na YouTube-u. Ovaj, kako se zove klip? Ispoved brata napaćeno. To pogledat ću. To ti je kad sam otišao u Poljsku. A moram ti da ti pričam priču iz, sa Jolijem. Jolije najjači lik. Gde u? U OKK. OKK? Posle zdravlja. Svaki dan, ono, naš, on iz Čačka, ja iz Užica i svaki vikend idemo za Užice, on za Čačak, ja vozim, on nema položeno. I sad idemo u Leskovac, ostaje se moja kola na ovaj... negde na pola puta, mi izlazimo, idemo tamo za Užice, jo, i stalno naš gleda, naš, da ja kad kažem da ne idem u Užice, on se hvata za glavu. Kako rečeš? Kaže meni, Mičo, jel idemo večeras? Kaže, Joli dolazi mi neki ortaci i brat iz Užica, ostaje mu, šta kažeš, šta ćeš ovdje, naš? Ja kažem, ne idem u Užice. Završila se utakmica, ja stuširam, on ulazi, Mičo, jesi na tanku? Kao sam napunio gori. Joli nic. Neće da ide. Mire, Miru Kovač. Mire, ova budala, neće da ide kuć. Šta ćeš ovdje? Ima dobra fora. Igramo protiv budućnosti u Podgorici sa OKK Beogradom. I sad treći, četiri napad. Ja stanem Vranešu na zglob. Iskrenem zglob. Kaže mi pokojni deki. Ni Džo, nemoj da ideš u Užice sad kad dođemo u Užice, ovaj Beograd sutra, nego odmah kod doktora Babovića ovaj, idemo na oporavak, razumije da se što bora vidi što predavi, ako nema problema, sleteli mi ovaj, na aerodrom Surčin, sad idemo busom ovam, kaže meni Džoli, ni Džo, a Boki drugar, terapeut u OKK Beogradu, devojka mu u Užicu, ide i on sa nama uvijek, razumiješ, kaže on, ni Džo, privit će ti Boki neke kremice kad idemo za Užice. Ja ne mogu da vozim, ono zglobo veliki. Vozit će Boki, kaže, privit će ti ovo. Samo ne više autobusa. Show. Oh, majko, pa 16 dana u Kini sa Jolijem. Rekao mi Jolij, ja rekao neću da idem u Kinu. Što ovaj, Kinu? Pogred. Pa išli turneje u Kinu. Kao OKK? Ja. Ovaj, sad taj ekip OKK Beograd, Vojkan Gojnić, Đapa, Gorjan Radonjić, Mirko Kovač, Borisov, ja... Zare, ma znaš koja ekipa, i Joli nas vodi. Brate mili, Joli, znači, jedan čovjek na terenu, čim se završi utakmica, totalno drugi čovjek. Ovaj. I sad treba da idem u Kinu, ja neću da idem u Kinu, povređen sam, ovo, ono, nešto mi nisu ni isplatili, kada mi ni Joli, niču, ne moraš da igraš tamo, idemo da šopingujemo ovo. Kad Joli čim ja šopingujem, nemam dinara. Dobit ćete vre dnevnice, šta ti je, nećeš igrati. Ako neću igrati, idem samo onako, nećeš igrati, idem. Ja sednem u avion, mi tamo prva utakmica izgubimo. I šta vidim ja, on gleda ka meni, ja nisam igrao. Druga utakmica mi izgubimo. Nešto da se gubi, pa čovječ, od Kineza. Ušli tamo, koji si mi klinac pošao ako nećeš igrati. Moram da igram sve do kraja. Show sa Jolijem je nevjerovatno. Pa slušaj, niko ne voli da gubi. Čoveče, Joli, to ko je radio s njim samo možda zna koja je to promjena na treningu i van treninga, to je nevjerovatno. On me psuje, ti ćeš ovo, ti ćeš ono, ti si kriv ovo, polutanu, ja ću te naučiti ili ćeš biti igrač ili nećeš, ja, brate, ono, da me pusti po cepo bi ga, razumiješ, ono, od besa. Ajmo ruke mi, o, kaka. Kako mi je Nikolica? Koji Nikolica? Meni je roletna, vrate, još te gubije. Ali on je car, znaš, ne možda se naljutiš na njega. Ja ono pućem, provali nešto, znaš, ako provaljuje, ima dobre fore, brate, baš. Show.
A, majko, vila. To je znači pre Poljske, to tako? To je pre Poljske i ja sam promašio šut za ABA ligu, protiv Hemofarma. Igrali smo egal, Hemofar nikad jači, sa ono kad su igrali Topić i ovaj Joksimović, kako zvao onaj bre Crnelić što igrao. Ma Luka Pavićević im trener, ono, i zadnji napad sam ja promašio polaganje preko, ne znam ko je bio, da li preko Topa. I da, nam imamo Joksa trojku u zadnjoj sekundi, inače bi mi išli u razigravanje sa Vojvodinom za ABA ligu OKK. Ja mislim da su svi navijali da ne idemo, znači ide OKK, nemamo dinara, cele godine ne primamo ništa, nikad bolja atmosfera, ali mi u ekipi i Joli s nama smo i urili da, ono, da uđemo i malo je falilo. Karen ti ja promašio polaganje, mogao sam izboriti ABA ligu. Ali nisi. Nisam. I onda put za Poljsku. Put za Poljsku. Kako je to tvoje prvo inostrano iskustvo, molim te? Pa kažem ti, prvo inostrano iskustvo, engleski slabo, ne znam gde ću, znači prvi put, ono, ne znam nikog tamo, zove me trener Slovenac, Dedek, David Dedek, s pričom da ću biti prvi playmaker. Sad ja odlazim tamo druga priča, dolazi Mark Dickel, novozelanđanin, repstivac, i on je prvi, ja drugi. I tu je već ono počelo da se šuška, naš, ono, kao će da me sklone, ono, jer sam se ja nešto povredio. Odmah na početku rame mi neki udario i nisam trenirao. I sad ja na terapijama, mi gubimo sve živo, ja ne igram, ja tu slušam sve šta pričam, mislim, ja ne znam ništa engleski, ja razumijem sve, ali ne znam sad da uđem u priču, ne znam ti kako. I čoveče, neki iz kluba, terapeut, udario po treneru, paljbu, znači najstrašnije. I sad imam neku utakmicu, posle toga ja to sve sačuvao u glavi, se znam. Ne mori sa. Sastanak, izgubili utakmicu, imali trening ujutru pola šest sa bandažama. Pali se hala. Pola šest ujutru s bandažama. Završi se trening, kaže doručkujte i sastanak. Od 10 bio sastanak ujutru do 5 popodne. Došle, evo, ljudima došle žene, misle da ih varaju, znaš, ono, nema ih 6 sati, ne javljaju se, razumeš. I ja na sastanku kaže sve lepo. Tako. Ovaj, rekao za tebe, to. Sam drukara, nameštaju me tamo da idem, da dobijem otkaz, pljuju po treneru, pljuju po svim igračima koji su došli, koga je ovaj doveo, ja sve lepo, ako već idem, ajmo da kažem kako jest. Da idem ko gospodin. Ovaj nije, znači, ovog smene trenera, dođe Aleš Pipan, ja se već spremio da idem kući, ja zovem Miška, kada Miško, Pipan rekao, ostaješ. Ja tog trenutka postajem omiljen igrač kod svih i kod navijača, totalno krenuli priče. Ovaj sad što je, nije teo mi bandažira to jedno vreme, odjednom i on, naš, vidio sam pošten, što na omu, to na drumu. Godinu dana sam tamo igrao, osvojili kup, pobedili Prokom koji je tad bio jači od nas. Jedno 8 puta igrao Jasmin Hukić, Husein Bešok, Pačecas, pa Slanina, znaš koja ekipa, i pobedimo ih u kupu, osmo kup, u polufinalu izgubili jer smo, dok je ovaj prvi trener bio, izgubili dosta utakmica i nismo mogli da startujemo sa bolje pozicije. Da, i susretnemo se sa njima u polufinalu sa Prokom, izgubimo 4-3. Inače bi bilo finale, mi i oni nas pobeđuju na njihovom terenu i na njih na naš, jer smo imali baš dobar domaći teren, 6000 ljudi, ja mislim, Anvila, Salav, Nova. To su sve navijači iz fabrike ljudi, ali je puno uvek, znaš. Imali smo dobru ekipu i mi, Goran Jagodnik tad je bio baš ozbiljan igrač, evroligaški igrač, znaš, i baš imali smo i mi dobru ekipu, tako da... A čekaj, šta je tebi toliko teško palo da prvi deo sezone, da si ti morao da se usnimiš, da iskukaš, da... A to je bilo prvih 6-7 mjeseci, to kad sam imao i te povrede i to, ono, znaš, ono, kad vidiš da te ne vole, kad, znaš, ono, kad vidiš da si tu, a mole Boga svi da nisti, a ja imao dobar ugovor i neću da idem. Oni počeli kao u fazonu, imat ćeš 4 treninga dnevno, da bi ja rekao od njega kući. Idem, da. A ja nikad luđi u tim godinama, ne, ma sve, kad trening, tad dolazi. Znači, ono, ja nikad spremni. Ma ja. I tad sam bio, ono, puko bio baš, pa sam se snimao, ono, i svi misle, kao, evo, taš se napio, pa se snimao. Ja mrtav trezam u razdoru, snimam sam sebe, ne znam više kud udaram. Znači, baš je, ono, bilo teško tih 6-7 meseci. Čista psihoterapija, ono. Pazi. I onda dođe Aleš Pipan i vrati me u život, vrati me na košarkašku mapu, vrati me i tu sam mu zahvalan baš, ono, za ceo život. On je mnogo dobar trener, dobar čovjek, pošten kod sunce.
nema talova kod njega, nema ovaj igrač mora, ko igra dobro, ta igra, ko ne igra, ovaj, ko ne igra dobro, neće ni igrati, razumiješ? I pazi, sad je, Čepin je bio pre, sad kad je, ne mogu da povatam, pre dve nedelje kad smo već pričali, tako je, on je isto prošao njegovu školu i kaže da je ono... Bica. 77 kamik, ovih Chris Crosseva utorkom na treningu. Na šta je to? 77. Bio mi trener posle vamo u MZT-u. Gečevski i Čekovski kad vide utorak, mole Boga da ne treniraj. Krećeš sa jednom, pa ideš 5-6 puta jednu, tamo vam, znaš. Pa onda dve, pa tri, pa pet, pa opet. Brate mili, sad ovi dvojica starih igrača, te nemo ga trče. Gečevski je majstor košarke, ali nema, ne trči. 37 godina, razumiješ šta ima. Utorak, sad vidiš jednog od njih dvojice stalno utorkom kao nešto ih boli. Ovaj, brate, nema kod njega ono naš, nećemo. Majstore, promašiš li, on samo dodaje, znaš. To je bilo Kale. Da izbaci ceo vikend iz tebe, znaš. Ono, Makedonci naviknuti doli, znaš, kako sudamica se izađe, ovo, ono. Kao Špance. Došao, Aleš, brate, mili, 77, ja sećam se jednom, svaki utorak od 60 do 77, ovaj, ovih Chris Crosseva, dužina. I to ono, pipaš vamo out liniju, znaš kako se tiče Chris Cross, nema ono uskobu razred, nema dribbling, nema pas. Što šire, to bolje, pazi. Pa vidi, mora se overiš sve linije. Normalno. Pogotovo, meni to nije odgovaralo, ja sam uvijek tu kasku. Uvijek sam ja bio taj koji, ne možeš, treba stigneš liniju tamo na da je načepio. Ja pa samo da ti kažem, da, vama centrima je uvijek bilo najteže. Pa. Ajde, play, se pa, još ja, izvuče. Ne, ne, ali znaš kako ti... Ajde, Chris Cross u redu, pazi, da. Spašavaš visokog igrača, znaš. Jeste, inače, jeste, jeste. Da izvineš, ne, ba smo svi, razumiješ. Znači, ako ne može trči, ja stigne, ti gledaš nekako da mu olakšaš. Jeste, jeste. Zato ti kažem, oni su uvijek imali najteže to s loptom bez driblinga i ostalo, to oni najviše trče i najviše pate. Mi smo tu uvijek bili u patnji i u minusom. Ovaj... Ako ste ja dobio informaciju, bilo je opšte narodno veselje kad si ti vratio iz Poljske? Nego šta je. 11 dana za redom nisam kući dolazio. A čekaj, da se vratio u Užice ili? Užice. Ma čekali me, nisam se šišao godinu dana. To je šovu bio. Znaš, ovaj tamo Anvil, gde je to ti je Vloclavek, manji grad, možda ima stotinak, ovaj, 1130 možda 1000 stanovnika, ali sve se zna, znaš, no, i pogotovo kad si košarkaš. Ja pustio kosu, nisam pipnuo ništa godinu dana. Oni kao, znaš, pošaljite Otaševića da se ošiša, znaš, jok. Ja pustim brkove. Adam Mališ bio tada ovaj, popularan tamo, on je njihovo skakač ovaj, s skijama. Dolazim jedno jutro na trening, to sam da moram kažem, Anvil, van serijski klub. Znaš ti kako je to organizovano? To je Adidas, sponsor, sve ti je na izvolite. Hala, kancelarije kluba su u hali, ulaziš ujutru u slačionicu, tepih u slačionici, čekate sve, nema da ti nešto sad, mislim ti to znaš, bio si na višem nivou, ali to vreme 2007. 2006. da imaš takav klub, razumeš, još ja kao došao sam iz KLS lige, igram, čekajte one pogačice ujutru, čaj, kafa, ko pije. Ja, ima pano ovako u slačionici, ja ulazim, ono moja slika s brkovima, piše srpski Adam Mališ, a vam onaj pravi Adam Mališ. Čekaj, pa si bio Jimi Hendrix onda? Ma, sve sam bio, bio sam luđi nego ikad. I onda kad sam došao, čeka me Slavko na aerodromu, Stefanović, i vozi me za Užice. Prvo me nisu prepoznali na aerodromu, ja, kosa do ovde, šiške, ko Rambo, naš ono Rambo, kosa, traka, ona futbalerska kroz kosu. 11 dana. Trajalo. Jedno jutro dolazim kući, kare majka, sine moj, jel dosta? Ja kare, dosta. Ali godinu dana nisam dolazio kući, niti mi je ko dolazio. Došao mi jedan drug, bio mjesec dana, bio sa mnom i to je to. Znaš to, nije imalo tad Varšava, Beograd direktno, nego sam morao da idem od Vlatlavika do Varšave, od Varšave do Praga, pa Prag, Beograd. No, nemaš... Tri dana jahanja. Ja. Hvala. Ali bilo... Jel pustila majka suzu kad si došao? Ma, nego šta su. Svi. Od čovječe, prvi put ideš toliko da ne dolaziš nikako. Znaš, ono, tad se tek pojavio Skype. Ovaj, kupio ja laptop. Tako. Je li skupio? Mašta, skupio. Još mi taj dortak kao dono, znaš, ono, kao što je dolazio. Instalirao Skype i ono sad, nije bilo ko sada, svaki dan umeš telefon pa se vidiš. Ja kažem drugarima večera, dođite svi kod mene ovaj, kući ili se skupite negde da vas vidim, znaš, ono, pa se ono, naš, ono, loša konekcija, pa se ono, prekida.
sad, kad odeš u inostranstvo, odeš u, na Madagaskar, ti se vidiš sa ovima ovde kao da je... Kao da si tu. Odba, ja. Sad bi lakše podneo, vrat, a? Baš lakše. Tad mi je bilo baš teško, jer sam ono, sad ovaj Jagodnik imao ženu, Bocevski, koji je Makedonac, on me malte ne bi usvojio, ali ne mogu ni ja sa njim svaki dan, ima i on čovjek ženu i sina, i voda me kuglu u kutku sa sobom. Ja ono, naš, sam sunset, a imao tad 24 godine, baš i ono... Pun snage, želja života. Poljska van serijska zemlja, moram to da kažem. Sve ima, sve lepo. Pa vidi, sad si me iznenadio, nisu baš svi tako... Pa da ti kažem, ma dobro, mislim na noćni život, imaš svakakve mogućnosti, imaš vrhunskih gradova. Mislim, taj Vloclavek nije bio neki grad, ali si imao, brate, Varšavu koja je vrhunska, imao si onaj Lodž. Imao baš dobri gradova. Krakov. Gore ti je vrhunski, gore da je Prokom, Gdinja, Gdanjski i Sopot, to je sastavljena tri grada, to je gore vrh. I do naš, dosta su oni napredovali u odnosu na nas, tako je poslije kad sam bio u Rumuniji, kažu Rumunije, no ranije kažeš Rumuniji cigani i Rumuniji pet puta bolje gradovi nego mi, ne računam Beograd, ali ovi ostali gradovi su baš dobri. I Liga, vam u Liga bila, svaka ekipa ima ozbiljnih igrača, znaš ti Bešok, Husein Bešok, znaš kad smo ih dobili 34 razlike i kao gazda Sopota, kao nezadovoljan sastanak, kao bit ćete kažnjeni svi 10% ili 20%. Husein, stavi na mene. Cijela ekipka, 1.200.000, ja mislim imao tada. Stavi na mene. Mada, heroj, pa da. Nije igrao ništa cele sezone i kad je počelo se računa, dajte tati loptu. Majstor. Centara majstor, baš. Hoćeš li trojku, hoćeš li... Mislim, za tu ligu je bio majstor. Da, čovjek i Evroligu, poznat je košarkaš, Husein Bešok sad. Nije neki Indijanac, naravno da je bilo boljih, ali u to vreme u Poljskoj ligi nije. Ali čekaj, kako sad Poljaci imaju sve to i nikako da iskoči neko ko je... A talentovani su, nisu netalentovani, daleko od toga pa si. Pa ne znam, mislim... I tad kad smo mi igrali, tad poljski košarkaši nisu bili, da kažeš, neki košarkaši. Ja dolazim iz naše lige, ja sam bio za sve te njihove poljske igrače dosta bolji igrač. Ono, se ne lažemo, onaj domaći možda ima veću platu od mene zato što je domaći, mora da mu da. Ali mi koji smo dolazili sa strane, šta je bio Jagodnik? Jordan. Pipan me napu, samo njemu dodaješ. Kome ja dodam nego njemu? On, majstor košarke, neću dodavati ovim Poljacima kad su slabi, razumeš? Imao je baš dobrih igrača. Jasmin Hukić, ti je tad bio isto baš ozbiljan igrač. Donata Slanina, Litvanac, ozbiljan igrač. Ovaj Pacesas, ozbiljan igrač, on sad je dobar trener. To su je bio onaj Portorikanac, jedan Dalmau, isto preozbiljan igrač za tu ligu u to vreme. Oni su igrali Evroligu tada. Znaš, svake godine ti je Sopot tada igrao. Samo ti kažem, Prokom je jedne godine ubio Partizan od 25 razlike sa Zuletom Vujošićem. Posle igrao i Gurović. Lagali tamo, I Gurke igrao posle, igrao i Varda posle. Ja sam išao pre njih malo, mislim, išao sam nekim putem. Tek su počeli sa naših prostora da dolaze igrači tamo. Ovo što sam ja primetio, svi su se žalili na ta putovanja. Kaže da je ogromna zemlja i moraš busom da se klackaš poprilično. Svi idu busom, jer a tad su bili pute i dno dna. Sad, ono, pred ono evropsko prvenstvo, futbol su radili pute, pa je sad sigurno bolja situacija. Sad je milina, da. Ali jedino je išao Sopot avionom, ali su tipa imali privatni avion i iz dva puta ih preveze. Jer su oni tad baš bili moćni, ova Evroliga, naš kakav je to klub bio, Prokom. A mi ostali guslamo tri dana. Pa da, pa oni su, znaš, nalegnuti na Nemce, pa sve gledaju kako Nemci rade, pa oni to prenose kod njih. Dobro, da. Njima je, ako sam ja dobro upućen, odbojka... Odbojka je, futbol i odbojka. Znaš, futbol, oni su i 74. bili ozbiljna velesila futbolska, znaš, pa je bilo nekih problema, pa su bili ponovo sa Bonjekom 82. Znaš, Bignje Bonjek bio i legenda Juventusa, futbol i odbojka, to im je pre svega bio sport, a evo košarka u poslednje vreme praktično. Dobro, imaju... Pa mislim, možda se smatraš pionirom. Pa ja sam među prvim igračima, pa to i kažem, sa našim prostora koji nešto dokaz bio. Poljske košarka, pa ti si pomogao da košarka, znaš, sad ti kad gledaš... Sad ide dosta igrača. Jeste, pa ne.
Evo ti sad Šljonski jeste najslabiji u ovom Eurokupu, ali imaš ti tu nekoliko vrlo ozbiljnih igrača, ne znam, taj Luka Školenda koji je klinac levoruki, znaš, pa ima taj Niki... Pa igra ovaj Hrvat isto, igra Ramljak, jest, on je kapiten tamo, da. Prvo je bio ovaj Slovenac, ovaj stari je bio trener, pa su ga smenili, pa doveli... Urlep je bio trener i kad jeste, sam ja sam... Jeste, evo sad su ga smenili na pola sezone, pošto je poslednji, praktično imao jednu pobedu. Znaš pa je došao Turčin. Urlep, čekaj, ga spominješ, da. Da. Ja sam ga zahvatio tamo u Litvani kad sam bio, on je vodio neku tamo. A viš ti, uvijek vodi te neke posljednje na tabeli. Mislim da je baš taj Pačetas. Je on napravio, mislim, njegov klub, šta već... On je bio trener, izvim se prekne, on je bio Pačetas, trener u Anvilu jednu sezonu. Tako je, i on ga je doveo tamo u Džuki u Litvaniju da bude trener tog njegovog kluba, da li njegov ili šta da, je već bilo, uglavnom on ga je doveo. I posle bi pričali Litvanci da je on Baja uveo ovaj ponedeljkom alkotest na trening. Moguće. Pa ovi oleše za vikend. A izvini, tamo je tako hladno, pazi, znaš, tako da, mislim, ne treba tebe da pričam, ti si prošao svet, ali, znaš, meni je to fascinantno, pazi, te ovo ponedelja, subota, nedelja, to je razvaljivanje. Ne znam gde su. Pa ljudi, to, ja kad vam pričao to, kad si košarkaš tamo u to vreme, ti si bok i sad, ono, baš je zeznuta situacija, ko je naivan, ko nema pojma, možda dobije batine baš dobre, ovaj. U Poljskoj? U Poljskoj, jer tamo, znaš, no, dolaze, se slikaju s tobom, ovaj, sa svih strana, i devojke, i žene, onaj neki dođe, njegova žena hoće slika s tobom, jer ti košarkaš. I sad neko se primi tu, ovaj, jedan se primio. Znači, negra busio. Znaš, namjeste ga, razumiješ, bilo je takih fora, kaže meni Jagodnik, samo slika i ništa drugo, ne pokušava se. Samo slika i smeši se i ništa tamo, više. Kažu, dođe ti čoveče, znaš, no, žena sa mužom, muž te slika, znaš, ona ti sedne u krilo ili te zagrli i muž slika. Pusti ovaj me. Jan se primio, bio, dobio batine, dobre. Sreća smo bili, ono, obavješteni, znaš. Samo ti kažem, Poljaci su baš zeznuti, pa to, da, baš. Mnogo, baš. Ludi, ludaci. Bila luda sezona godinu dana i kupo svoji smo i bilo je baš zanimljivo. A vidiš, ali s neke kako ruke... Kako je krenulo, vidi, bilo je katastrofa. To sam ti kažem, negde ti se krug zatvorio, negde si bio nagrađen za sve što si radio sa tim, eto, kupom. Znaš, koji možda niko nije ni očekivao da se osvoji, pa, pa to... Još što smo na njihovom terenu. Pa osvojili. To ti još protiv Prokoma izgubiš 4-3, pa to znači da ste lako mogli da prođete dalje. Naravno. Ali posle toga... Posto da sam prešao... Vraćaš se, što bi se reklo, u ovo naše područje. To je, tad sam imao neke ponude kao... I pre ovoga sam imao, pre Anvila sam ja imao ponudu FMP-a i ovaj i Hemofarma. I onda sam se nekako jedva iskobeljio tu da odem negde preko, da su svi živi navijali, da odem preko. Ovaj, da odem, jer nisam dobijao uslove ni u FMP-u, ni u Hemofarmu. Kako sam ja mislio da ću dobiti, jer sam vam dobio tri puta jače uslove. I susretnem se ovaj sa FMP-om u Evrokupu iste te sezone kad nisam. I sad ovi neki koji su ovaj potpisali tada za FMP, znaš, kao, brate, spasio se. Mislim, da se spasio, šta bi bilo kad bi bilo, možda sam trebao potpisati za FMP, ja sam bio na sastanku, ali nekako sam i roditelji su moji navijali da idem negde preko, jer sam ono, mislio da zaslužujem bolje uslove. Ko zna kako bi karijeru, možda bi napravio tri puta bolju karijeru ovaj, nego što sam napravio, ali... A bila opcija nekada da ostaneš gore, da produžiš to? Pa imao sam tu neku opciju, ali malo su imali su neki likovi koji su to minirali, koji su misli, a ja sam već prešao kod Miška da budem i on menadžer i onda sam samo slušao njega. Ovaj, jer je po meni on najbolja je komunikacija s njim, hoćeš, nećeš, tražimo dalje, znaš. I onda sam njemu bio prepustio sve da on odlučuje i našao mi je stvarno budućnost. Ja sam prezadovoljan, a kad sam potpisao za budućnost, šta je budućnost u tom trenutku, ovaj, kakve su igrači igrali Euroligu i kakve su igrali pre mene, još, veliki klub, ja idem u veliki klub. Ja sam slavio što sam došao do 4 godine. Oni kad te zavole, prijatelju, ti si bog. Koga ne vole, može biti Jordana. A i nisi daleko od kuće, pazi. Nisam, to je bilo najbitnije. Tako je. Vidiš da je stizao na ove svjetske lige. Evo, to je meni fascinantno. 3 sata, kako se 3 sata da Užicu? Najjače je Simketa i Čeda Vitkovca vozim do Užica, pa oni hvataju voz za Beograd. Jednu noć, ja i Simke,
ovaj, ja gas, kasnimo, znaš, nije voz, autobus, autobus kreće u dva, ovaj, iz Užica. I sad, mora se stigne do dva, ja. Ne, mi igrali 9 i 11 i ja kažem, ljudi, stižemo knap. I mi gaz, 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 stižemo. Sin na stanicu, kaže, krenuo pre 5 minuta, kaže, meni snimke, vozi, brate moj, da ga stignemo negdje. I stižemo ga u Sevojnu, ja u Blica, onda stane. Neće stane, ja ga prestignem. Pa staneš. U filmovima, ono. Staneš. Ovaj, svira, svira, dene se. Simke, pusti me, molim te. Te da te pustim, a pusti me samo da uđem na stepenice. Ovaj, kaže, može, ajde. Ko ti ova budala? Znači, mi jedva stigne, neće nam stane. Ja mu Blicam, sviram, ja ga prestižem ko u filmovima i stajem ispred njega. On se hvata za glavu vozač. Ma, bilo je šup. Ti ko Simke, Marko Simonović? Marko Simonović, da. A Čedo, Čedo mi najjači, Čedo Vitkovac. Stani mi, otaš. Moram da stane. Znači, ja povraćam. Preko čovječe si mi rekao, ja žurim da stigne. Tati, radim ja. Čekaj, ali ne znam koja je kilometraža u pitanju, ali... 300 kilometara. Tačno sam znao prolazna vremena. Gde, da li kasnijem, da li ne kasnijem. Ovaj, tamo kažeš, idem na sastanak sa Danilom ili sa Veskom i oni te puste odmah. Ovaj. Jedno jutro ja, kroz kanjon Morače, ja sa nekim... imao neki rentakar iznajmio. I ja ono, vozim ujutru brzo, ali ne prestižem nikom, nema žive duše. I samo čujem ja za sebe. Policija Crne Gore, zaustavite vozilo. I ja stajem. Nisam ja njih ti provalio, ali vozim pravo, znaš. I on mi vidi ovako policajska. Oni, Joe Sokole. Odi vamo da vidim šta si radio. Ja počet sam je, sedi, odi. Oni me snimali 5 minuta. Ti oni išli za mnom, ja nisam digao glavu uopšte da vidim na retrovizor. U, Niđo, ovdje lepo sečeš. Ja rekao, ljudi, žurim na trening, imamo neki sastanak, kažu, jel da? Ja rekao, da, sad ćemo i to da proverimo. Zove Gaša Pavić. Gašu, evo ti ga jedan seče krivine, vamo kroz Morač, kaže, juri na trening. Koji, kaže? Otašević. Puštaj. Tako je rekao, ja moram puštaj. Hvala. Ali da ti kažem, Niđo, imaš i ubioče još jednu patrolu, čisto da znaš. Hvala, brate. Ja kažem, to je 4 godine moje najbolje karijere, najbolju košarku sam igrao dole i u MZT-u. I kad te ljudi dole zavole, ti možeš da budeš, radiš šta hoćeš. Ja sam zadnjih 6 mjeseci bio kapiten. Ja mislim da je možda još jedan, ali mislim da nije ni jedan igrač koji nije iz Crne Gore dole bio kapiten. A ja sam igrao slučaj jer se povredili neki igrači koji su bili kapiteni, neki su otišli u toku sezone, ja sam zadnjih 6 mjeseci bio kapiten. Tako da sam baš ponosan, baš i ono, i zahvalan sam tim ljudima. Pre 3 godine kad sam rekao da ću idem u penziju, dobio sam poziv dole da idem na isprate navijači, išao sam na utakmicu protiv Efesa, ovaj, na Euroligu i stvarno su me pozdravili na neverovatan način. Ono, i ugostili, i Bokan, i svi dole koji su bili. Tako da, Podgorica mi je posle Užica moj omiljeni grad. Tako da mi je... Sad znam ko će mi bude stručni konzultant za budućnost. Eto vidiš, da, imaš. Kako imaš. Se otvori sve, pazi. Pa. Evo vidiš koji sam u dres, dobro. Da, vidim, da. Ja su primetili, da. Ja sam odopremetio. Vidi se tamo u ćošku. Ne, kažem ti, najbolju košarku i najlepše godine sam proveo, kažem ti, 4 godine u budućnosti i u Skoplju, 2 godine koje sam bio. I dole isto ljudi, kad te vole i navijači, on te vole. Da, oni su ozbiljno dobri navijači, pazi dole. Ja, evo, nova hala, Jane Sandanski, ima 4 slike pojedinačne košarkaša. Ono, znaš, ima jedna od tih 4 slike je i moja. Ima Sinovec, ja i onaj Kay Davis i Damjan Stojanovski. Nema ovih dole, njihovih preletača koji ga imaju tamo malo vamo, znaš. Nego ja sam 2 godine bio dole i imam svoju sliku dole. Znači da te baš ono... MZT? MZT, da. A šta je sa Botničkim? Pa, znaš, evo kažu, Skoplje je celo plavo-belo. Pa nije, dobro, zato pitam, znaš, zato što znam dobro, to je rivalitet uvijek. Ne, više volim ovu drugu stranu. Ma ne, nije to sporno uopšte, nego, znaš, meni je bilo interesantno, sad kad pričaju, znaš, recimo, o hrvatskom sportu, pa nema Cibona, nema Splita, Zadar, to negdje malo, uvijek se pojede neki novi, i onda shvatiš da si oni koji su bili u SFRJ, znaš, nekako ih malo svi seckaju. Skrajnuti su. Tako je, znaš, tako da ne čudim i za Robotički, da jedan put MZT iskočio.
Naš mada meni Botnički ima najviše titula, ja mislim, ali pa meni je i super, je tako je, super mi je fora da imaš Botnički MZT, to je pa za Skoplje. MZT na primjer, vamo de MZT i de hala, to je novi deo grada, to je dosta bolji deo grada nego stari. Na, da. De ovaj vamo u parku i to. I hala i sve nova hala, znaš kako je to sve. Mogu ti reći da je danas stiglo baš ovaj popriličan broj komentara dole. Pa ja sam dole bio pekolniot, znaš, pakleni pekolniot. Bravo, negde sam nešto naleta. Ne mogu popamtim ovde koliko nadimaka imaš, kako ste sve zvali u... Ba, ovamo sam u Podgorici bio pakleni, a dole sam bio pekolniot. Još je nešto, još je neki nadimak su mi ovde ovaj napisali. Dojavili. Da, ne mogu, ali dole stvarno veliki pozdrav iz Makedonije i kažu da su te onako baš voleli. Kažem ti, to su dva grada, a ja vam kažem sad, izvim što te prekida, moram to naglasi, mene svuda više cene nego u rodnom gradu. Eto, kad moram tako da kažem. Baš čudno kad je Srbija u pitanju, pazi. Podgorici, kad sam igrao u Skoplju, kad dođem dole, znaš, imam dosta dole prijatelja i tamo i vamo. Svi bre, sve najlepše o meni, vama u Užicu, samo što nekada sam, znaš, da nisam igrao, oni svi bolje znaju od mene košarku. A ima 3-4 igrača koje priznaju da su iznad mene, ovi ostali. Slušaj, ali da ti kažem, niko ne može... Ali tamo u Užicu, kao, koji otaž? Niko ne može da ti uzme to da si bio najbolji strelac u ligi, pazi, fudbalski. To kad je bila taj koktel, pa ono nagrada, najbolji strelac, majica, ovde srce, ue, svi. Dobio majicu, veća nagrada nego da sam dobio vamo titulu. Kako niste broj organizovao neku zlatnu kopačku? Da. Niste imali sredstva. Konstrukciju. Nije zatvorena bila. Obećali su nam bilje, brate, za ulazak u viši rang dva puta. Mi izbori smo ulazak, ali niko nije pošao. Evo, Mitko te pozdravlja od Skoplje, kaže. Pozdrav za Skoplje. Za Otaša kralja. Hvala. Epizodica u Hemofarmu. Hemofarmu. To je između... Struja Lukajić i Hemofarmu. To je između budućnosti i MZT. Tako je, da. Između te dve... Ajde kažemo tamo dobre. Tamo je bio šovu, ali tamo je grad. Meni je majka rođena u Vršcu i onda dosta rodbina imam tamo, ali to je grad i taj klub, to je klub koji sve je lepo, sve je dobro. Ništa ne mora. Znaš, tako i ti kad dođeš tamo, uklopiš se u sve to, daš. Da ništa ja ne mora. Ja vamo izgubim od Partizana u Pioniru ili od Zvezde u Pioniru, ne smiješ da izađeš na ulicu, razumiješ? Vamo došao, igram ti Cibone. Vodimo 3 razlike, 3 sekunde do kraja u Zagrebu. I Kus, izvodem u loptu i onaj mali Lambić pored njega i ono, naš klinac, svirnem u faul za 3 poena s cijelog terena. Ovaj kukap, 3 komada. Produžetak. No, si ti lud, izgubili. Ima, mi svi iz Kenjani, ono, te šta, izgubi smo, je li moguće ovo? Ovaj jedan tu iz kluba kaže... Ma ljudi koji, šta vam je bre, sve je to dobro. Mi ovde nismo ni očekivali pobjede. Struja, vrate, sluša, ne možda veri. Struja iz uši u ide, znači, no vatra. Znači, no, samo što mu neko beži napolje, šta nisi očekivao, dobio jednu partiju, izgubio smo. Struki je... Pa, slušaj, nadimak Struja, pazi. Kako? To mi je isto dosta dobar prijatelj sada. Mislim, ja ga smatram kao prijatelja, ali je baš bilo teško da se privikneš na to. On meni kaže, ej, momci, neću da vas bole ruke i noge, postrenu ću vas boli glava. Ja dođem kući, jedan dan, stvarno me boli glava. Šta god uradi, ne valja, vrati, ne možda veruješ. Zaboravio igram košarku. Vao mi Radonja nije dao, dodajem iza leđa, bacam ili upove, sve traži to. Dolazi jedan trening, kaže meni, Otaš, znaš da baciš Erli. A Erli mu je ali upove. Erli? Erli, znaš, Erli. Kao, ja, Savić, idi tamo, ja mu bacim, ma kaki, katastrofa. Ništa mu, šutalo, znaš ti da baciš Erli? Ovaj još gori od mene, Jerry Jeremić, znam ja, baca, katastrofa, Struja, diga loptu tribinu. Penti ekipu, ne zna niko da baci Erli. Erli. Ima za Struju je baš, ono, stalno ima vrhunski trener, nego je, znaš, ono, nekim situacijama, da sam znao sve to, ja ne bi igrao u Hemofarmu, igrao bi u Olimpijakosu, negde igrao bi, znaš, Barcelona, ja neki prodor, kažem sebi kući, psihička priprema za trening. Isto je druga priča, van terena i na terenu, ali nevjerovatno je teško. Ja neki trening, kažem sebi, Otaš, samo radi ono što ti kaže, idi u tribine. I ja neki prodor na koš, izvlačim, Panta skače na rampu, Mladen, ja ispod njega provlačim nekako, ono, svi bravo, falu koš važi, i ono, svi, brate, Duki Gvozdić tu, kao, bravo, Otaš, nar, Struja,
A jesi vidio ko ti je bio u ćošku? Ja preživljam, ali da gledaš neko je u ćošku. Ma, brate, bandaže. Bandaže i dan i noć. Kaže, trening od 10, budite spremni u pola 10. Bandaža na prepodne. I mi ono treniramo, znaš kako su jaki treninci. Košarka, cepa se 5 na 5, ali su baš teški treninci. Ne možeš i ujutru uveče. I ovaj, najjače je pola 1, 15 do 1, traje još trening. Ne možemo više. A ovako kaže. Slušaj vama, momci. Kući mi je ćerka. Kući mi je žena. Došla mi i tašta. Tri žene. Šta ću ja kući? Ja ovdje mogu da ostanem do ujutru. Nećete ići kući dok ne nastavite normalno, dok ne završite normalno trening, dok ne budete istrenirali. Nevjerovatno. Ali čim se završi trening, druga priča. Ima jedna priča, dobra. A tada ekipa, klinci ovi, ovaj, Milutinov, Luka Mitrović, Dangubić, Krstić, Milošević, Gagić i vao malo stariji, Jerry Jeremić, Šutalo, ja, Mladen Panta, ko je bio još? Ozbiljna ekipa bila. I jedva smo izborili ovaj ostanak u ABA ligi. I spremna ekipa bila za Final Four. Baš smo, na startu smo bili jaki. To je bio spremno. Ima jedna dobra fora za struju. Ovaj, igramo Himik, gore južni, neki turnir pre sezone. I sad on, otaš, dere se na mene, znači ne znam više kuću. I ja ovaj, kaže meni, otaš, prijavi izmenu. Sad ja tu stao, prijavljen izmenu, nema prekida. I on zdire tamo, otaš! Ja, struki, evo me ovde, naš, tu sam pred tebi. On, ovako gleda me, Jerry, uradi nešto, čovječe. Jerry je isto ono, znači ubio, znači, Jerry je klasa od igrača i njega isto ono, znači, ono, ubio u poje. Šutalo, posto dodavalo, što je rekao Muta, ono, znači, te sezone, ono, znaš, kada, dobar je lik, dobar vrhunski trener, ali on mora sve onako kako on kaže. Show. Ima jedna dobra priča, on ti je, znaš, on spava 4 sata. Struje? Ma da, u 12 legne, u 4 ustaje, istušira se, proprati sve vesti, sve zna čovjek. Ovo je nevjerovatno. Najjače nešto pomenuli mi, ovaj, čvarke neke, znaš, on kao bio sam vam u Kikindi, bio posjek, ovaj, koljaža, znaš, svinjokolje. Kao dono sa vrhunske čvarke, ovaj. Jel su oni duan čvarci ili oni grume, kažu, kaki bre duan čvarci. Ovaj, ja pravim one krupne, to je ono duvan, ja to ne računam, jer pojde donesem ja duvan čvarke iz Užica i ti ovedimo koji su bolji, ne kaže ekipa, jel hoćeš? Ja hoću. Ja zovem majku, nabavi da je tamo neke najbolje čvarke, Keva poslala 5 kila. Kaže on ujutru donesi, ja donesem, struja namazan, hoćeš kupio neki hleb, brate, vruć, tek iz Kotare. I sad završi trening, jel svi jedemo tamo, ono i tamo ima, Mile zna kako je u Hemofarmu, tamo u Milenijumu ima ona neka kancelarija, ima i komp tamo i sve, razumeš, imamo stolovi i sad doneli piće i klop. I najjače, ono, jedu svi govore, bolji moji čvarci, razumeš, on, ja ti to ne priznajem. A Luka jede, Mitrović jede i kaže, ažove, a mali, kakaj je, kaki su čvarci? Struki, gdje si kupio ovaj hleb? A ovaj, jebe mi ti srce malo. A hleb, ono, puši se bolje od ničega, brat. Kaki čvarci, brat. A ovaj misli, hoće da mu pohvali čvar. Gdje si kupio ovaj hleb? Luka isto, baš, no, znači njega obožavam. To, ja sam voleo te klince tada. Ovi me baš zezala, uvatio si ove malce, kao, znaš, vodaš ih, znaš da će biti dobri košarkaši. Brate, ja sam sa njima družio i tada, a sad se isto druži dan danas, znaš, i ostali smo baš dobri prijatelji. O, majko, bilo. Kaže, gde si našio hleba? Struja je čudo. Ti si, bre, imao i još jednom si ovaj pokušao preko, što bi se reklo, pa jesam, imao sam jednu zadnju sezonu, ono, da kažeš, da sam išao, da kažeš, profesionalno igrao sam u Rumuniji, ovaj, u Rumuniji, ovaj, ali to je bilo već ono na zalasku, imao sam posle povrede u Skoplju, ovaj, više ništa nije bilo isto. Ovaj, prednji ukršteni. E, bravo, da, to je, izvini, ako... To je MZT-u bilo. To neke finale, gde si? Pa, finale kupa u, ovaj, na Ohridu, igrali smo, ovaj, proti Lirije. I 2 minuta pre kraja sam nikad spremniji nisam bio nego tada, eto, ovaj, i poredio sam. Šta je bilo, kontra neka ili... Pa nije, ja i ovaj Nemanja Elisijević skačemo za loptu, ovaj što igra u Partizanu centar, on je tada igrao dole. Ja hvatam loptu i kad sam doskočio, naskočim na jednu nogu i prošetam i koleno i
Ali sam i tu sam isto ono specifičan, sam se oporavio za 4 mjeseca. Naravno nisam nikad više bio onaj stari, ali ovaj 4 mjeseca mi je trajao oporavak. Sa operacijom. Sa operacijom, sve. Sve. Pa to je baš... Oporavak u Bajinoj Bašti kod pokojnog prijatelja, ovaj, on je dosta ljudi lečio od te povrede i fudbalera i košarkaša i kod Celaka iz Dragana. 4 mjeseca, knap. Zove me ovaj doktor, ovaj... što me operis, ovaj Vukomanović na Banjici. Otaš, šta ovo radiš? Ja 55. dan zakucu. Isti normalan, bre. Ja izbacivo na YouTube, naš oporavak i zovu me, dođi da vidimo je li to sve u redu s tom nogom. Evo, 55. dan od operacije sam zakucao iz naskoka. Wow. Tako da sam se ono brzo vratio, ali više nije, jer sam tad već imao 32 godine i nije to bilo više. To se desilo karanti finale. Zoki Martić bio trener, kaže ja sam kriv, nisam trebao te držim, bila već gotova. Ako Zoki nisi ti kriv, to se desilo samo od sebe, šta ćeš mu los desiti. Da, ne možeš da znaš kad će da se desi glupost. A mi je, Loki mi bio kondicioni trener Jadranko i spremio me najjače. Da, baš sam bio spreman i baš no, kažu, bio si najspremniji, a povredio se. Vidi sad opet... Profa Koprivica kaže da tu dolazi da se ti ovaj aj kažemo ti zamori akumuliraju. Pakuju, tako je, akumuliraju i onda u nekom momentu mora doći do prekida, da. Pazi. Tako da verovatno i kod tebe se pa sigurno, desilo. Najjače zovu me svi treneri i ono, prijatelji iz košarke i ovaj igrači kao povredio, a ako jes, čuti, dobro si izdržao i kako si igrao, šta si radio. Ja kao sad, pa zovem tek u 32. godinu. Slušaj, ja sad sjetim ono kad si išao da slaviš na kolenima, pa si zamisli. Komance, ca, ono, parke na nogama, Radonja gleda, kare, sine, jesi pao sa motora, šta si pao? A ja dao go i nisam znao kako se raduje. Ne, ću da ti kažem da ovo što je Mila rekao baš, ono, znači to se sve sakupi nekom trenutku i onda kad je najgore u stvari, ti kad si najbolji, to te i seče, pa si. Kažem ti, Evo sad moram na jednu utakmicu ta pre povrede, pre tog kupa. Igram, to je moja posljednja utakmica bila u ABA ligi tada protiv Mege. Vasa Mitić igrao tada u Megi. Sad najbolji igrač Evrope. I skidam u kapu i stvarno je izrastu u van serijskog igrača i ovom prilikom ga pozdravljam. A zna i on, jer nismo pričali do te utakmice jer smo se nešto posvađali na prethodnoj tekmi. Jer me udario nešto, bio dva puta, nije rekao ni izvini. Ja sam rekao, kad budeš došao u Skoplje, vidjet ćeš. Čekamo te. Čekam te. Ne da ga bijem ili nešto, ali sam ukro 7 lopti u prevođenju. Imao je kondicioni trening ujutru u 17:30 kazneni. To je bila tad u Skoplju priča Otašević uhapšen, ukro 7 lopti. Ja sam mislio, ono, titovali su baš, ono, baš po tome. I sad kad sam ja dolazio tamo da se oprostio navijača u Podgoricu protiv Efesa, on dolazi. Jesi brate, ja sam mlađi, ja ću da priđem. Red je. Sećaš kad si mi ukrao 7 lopti, ja sećam. Naravno sam imao kondičan trening zbog tebe, znam. A je svidio da sam ja danas ukrao 3-4 lopti, rekao jesam. Da bi mogao isto se, sve u svoje vreme bilo, znači tu smo se pomirili i stvarno mu želim sve najbolje, stvarno je izrastao u klasu od igrača i to je jedan jedini konflikt koji sam nekad u karijeri imao, ali smo na kraju izgledili baš pa dobro, super. I nije baš nije, nego to je košarkaški konflikt, mi smo se mi psovali ili nešto, nego samo ono igrački. Malo se počačkali na to je najjače, ulazi Miljenović i njemu kaže, Miljo, tebi neću ništa. Živ šta je bilo otačno? Ovaj uđe ja najjaču odbranu na svijetu, ovaj izađe ja polako. Sedam komada. On imao osam izgubljenih, ali ja sam ukro 7. A to je kad imaš motiv, pazi, znaš pa... Jeste. I pobedili smo stari, mi tu, znači. I pobedili smo tu utakmicu. Ja mislim da samo Rale Varda nije imao taj kondicijni trening, da je cijela ekipa ostala. Jer smo ih mi pobedili. Nagazio ih Deki kvalitetno. Pa jeste. Zapamtili su. Viš i posle koliko godina je zapamtio. Jeste, ali svaka mu čast. Pa je, on je sad, sam dobro se vratio u... U Efes. Počeo da igra. Da. Počeo da igra, dao 32 poena sad prethodnu utakmicu, ja mislim... Sad zobili Milano. A prije Milana je dao 32 protiv nekoga, ja mislim, da, Lasfield, ne znam gde su igrali, ali znam da svako, na najvišem nivou igra, to je van serijski igrač. Ja mislim da je Alba bila. Ne znam, Alba. Ali su izgubili 95-93 i tu su završili
ovu sezonu. Bravo, vidiš, nisam ispratio. Pa slušaj, meni je to profi deformacija, ali ja ne pratim sve rezultate, ali ne možeš sve da ispratiš. Pa mislim, radiš, evo, igle Zvezda u 19, ja sam radio Budućnost u 19 i onda malo kao baciš, ali to, znaš, čim se završi više i ne znaš da šta je ko uradio i onda sutra kad dođeš da radiš drugu utakmicu, onda vidiš kao rezultate i kako ko igra i šta igra, pa si znaš. Vidi, ti moraš da pratiš, ja moram. Ne, pa tako je, ne, potpuno si upravo. Zato što volim. Pa dobro, vidi, čovjek je sportista od rođenja i on se podelio za sport i meni je to super. Prati ne, on sve, vodi, ja prati on futbol, mora prati sad zbog posla da krade taktike. Pa, krade mi akcije i taktike, moram gledati šta ću. Slušaj, ne, ako ne može... Ne mogu ja sad izmisliti nešto, kad ima tamo neki pametni od mene koji se izmisli, šta ću. Kad može gospodin Popović da krade iz domaćih trenera, što ne bi ti, pa za svašta. Vidi ovako, imam još ovde dva pitanja za tebe, onda ćemo, pošto i publike ima ovde pitanja za tebe, brate, ja ne znam kako ćemo ovo sad sve da iscepamo. Polako, redom, jedno po jedno. Kad si počeo razmišljaš o kraju karijere? Pa počeo sam razmišljati o kraju karijere, video sam da, ja sam se vratio iz Rumunije i teo sam da završim karijeru. I onda su me zvali Slobode. I ja sam rekao kao hoćemo da probamo da vratimo klub u KLS jer su bili B liga, ako će da se sastavi ekipa za ulazak, onda ću da se vratim, onda ću da odigram još jednu sezonu. I onda se stvarno okupila ekipa oko mene, dovedeni su tu neki igrači za tu ligu dobri i mi smo bili prvi, ušli u ligu. Rekao sam im na kraju sezone hoću da igram još jednu sezonu KLS čisto onako da završim kao prvoligaš i to je bilo to. Nisam ostao dobar sa, mislim, meni su tamo dosta ovih prijatelja, ali nisu ni oni ispoštovali mene, kažem ti, zato suda me više cene nego tamo, jer ja sam tom klubu dao dosta, a nisam ja nešto, da kažeš, dobio od njega. Bilo je trenutaka kad sam odbijao baš ozbiljne ponude, jer sam ja u tom trenutku, razumeš, dao reč njima da ću da igram B ligu. Ja znam, sećam se, imao sam jednu ponudu Rige, gde bile su odmine pare i ja sam prethodno rekao o Slobodi da ću igrati tu u B ligu, da ću igrati tu i dao reč i onda sam odbio vamo ozbiljne pare. Znam da su otac i majka baš bili ljuti na mene jer su mi rekli odmah tada on će neće ispoštovati na kraju pa ćeš vidjeti da se pogreši. I donekle je tako na kraju i bilo. Mislim, ja navijam za Slobodu svim srcem, ali za mene nema mesta u Slobodi trenutno. A ako ne treba Otašić Nikola Slobodi, ne treba ni Sloboda meni, mislim. Ima drugih klubova, hvala Bogu, gde me cene više i to je to. Kao što si rekao, svu sreću želim, naravno, aj Slobodi, imaš to bolje rezultate. Ali... Kao što si rekao, u tvom gradu te najmanje poštuju, ali cene, ali zato Skoplje i Podgorica je verovatno... To su dva grada i dva kluba koja će uvijek biti u mom srcu. Posle Užica, umiljeni gradovi. Imam ja ovdje u Beogradu dosta prijatelja, imam i stan tu, ali ova dva grada su mi baš dosta dali i dao sam i ja njima i tako sam stekao dosta prijatelja i oni su za mene posle Užica na prvom mjestu. Recimo, jesi imao neki plan posle karijere, čim ćeš se baviti? Pa imao sam plan da odmorim dobro, 2-3 godine. Ima jedan intervju, neki portal me, kad sam završavao, u stvari dole još dok sam bio u Skopu, kao gde vidiš sebe za koju godinu kad završiš. Prvo dobro da odmorim, ima ja neki katamaran gore na Perujcu na splavu i kao gore ću da budem sa ljudima koji razmišljaju isto kao ja. Tako da sam, kad god završim sve obaveze, preko leta sam gore i to mi je neki raj u kom ja uživam, plovim. Plovim po jezeru, malo od gore do Bosne, do Višegrada, malo vode po našoj teritoriji. I dešavalo se, ostanem po 50 nešto dana za redom, gde spavam na vodi sve vreme. Tako da me to ispunjava baš. Ime katamarana? Vagabundo. Češ malo da nam objasniš što to češ? Vagabundo je dobra priča. Već imam 14-15 godina i uvijek sam nešto dorađivao na njemu. Ima motor, ima komande, ja sam kapetan,
Kapetan Lađe, zbilo Lađe. Kapetan Lađe, sve sa dozvolom i sve mogu da plovi u međunarodnim vodama, tako da... Pravo prevozno sredstvo. Admiral Robinson, samo što sam ja na ovim našim vodama, seljački. Da se, ja sam admiral za siromašne, znaš. Tako da je ono, znaš, prava priča i tu ima i krevet i spava se tu i sve i kada je loše vreme, kada je dobro vreme, mada ja to najmanje gledam, ali kad pređem ka Dinjaču, kad krenem tamo ka Bajnoj Bašti, mogu da padaju ćuskije, tamo mi je sve. I dosta ljudi sam ja vodio i drugara koji su igrali sa mnom, dolazili kod mene, pričao sam Miletu, vodio sam i Vladu Micova. To mi je baš dobar prijatelj i prvi put kad je išao, ništa mu nije bilo jasno. Kada je otaš ti lud, ušlo 12 trubača na splav, hoćemo da potonemo. Volio sam i Luku i Dangu i oni su bili 2-3 puta, oduševili se. Tako da, to je neka baš dobra priča, odmoriš od svega, nema tenzije, nema ništa. Tu se sve radi u vodi, kupaš se, praviš klopu, čorba iz vode, sve u vodi, znači nužde vršiš u vodi sve. Znaš, neki Robinson Crusoe fazon, razumeš, ne ide u civilizaciju. Isprazniš mozak. Sve donosim. Čuo sam da pristaje u zabavu samo kad treba neko da uđe ili nešto da se od robe preuzme. To je, znaš, ja na početku sezone napišem ulaz je toliko i toliko, šta treba da se ponese i onda, znaš, dolaze kogod me zna. Stekao sam dosta gore prijatelja iz Bajne Bašte i iz Perujca, tako da mi je čim krene lepo vreme, gore mi je... A čekaj, je li ideš na one što Bajna Bašta ima one... Na rafting? Ne rafting, nego kako beš on ima... Pa ova bre... Regata. Išao sam i to, ali tu... Je s katamaranom ili bez? Ne, imam onaj gumeni čamac, desantni, pa sam sa njim, a to je show 20.000 ljudi. To je baš išao sam zadnje 3-4 godine izdam čamac i ne idem ja. Gledaš sa strane, kao trener. Ne možeš mnogo ljudi. Baš je gužba velika i tu moraš dobro da budeš dopingovan da bi izdržao sve, da ti ne bi nešto smetalo. Stvarno je vrhunski provod, ali tu to kreće ceo dan na suncu. Voda 6-7 stepeni, a napolju 40. To je baš... Toplo hladno. Nije baš prijatno. Dobra priča, išao sam 4-5 puta, ali u zadnje vreme sam prestao. Ali ovo gore, evo, pozivala se, evo sad, jedan dan, produženi vikend, kad god, pozvani ste, Mile. E možda da sačekamo da otopli malo i moramo se... Kad otopli, kad kreće sezona? Pa u junu kreće, ali je najbolje u julu. U julu znači. I avgustu je najbolje, da. Kad se ugre sve onako, a? Čekaj, pričamo o katamaranu. Da, katamaran, voda 26-7 stepeni. Ja, meni je samo da se izlegnem i da ne radim ništa, pazi. Da ne razmišljaš ništa, pazi. Ništa, samo. Gore je baš, baš dobra priča. Ako ti je negde gužva, mi odemo gore gde nema gužve, plovimo. Eto, vidiš, imamo poziv, ajde, daj da se organizujemo. Pa, Boga mi da znaš, da. Da to iskoristimo. Pazi o sad. Daj mi, da kažemo, savjet za mlade i da se bacimo na pitanja. Braća su pisala svo vreme, 3 sata pišu. Dobro, ja ne znam kako ćemo sve da izguramo, ali neki ćemo morati da preskočimo. Nećemo. Neka teška. Sve je Savjet za mlade. Savjet za mlade nema drugi nego samo da se radi, da se bude posvećen. Je to najbitnije i bez rada nema ništa. Mogu tate i mame da misle i da si talentovan i sve, ako se ne zalažeš i ako ne dolaziš na treninge, nema tu... Nema pravljanja nikakvog rezultata. Posle škole treba, svih školskih obaveza treba, ako ti hoćeš da se baviš sportom, da bude na prvom mjestu sport. A ne može biti važniji rođendan 18. kod druga, drugarice, devojke. Ja dok sam igrao košarku nisam bio ni na jednoj ekskurziji. Zato što sam stalno propuštao ekskurziju, zato što sam bio na treninzima i na utakmicama. Pa dobro, znaš šta, ti si imao drugačije ekskurzije sa svojom ekipom? Pa dobro, mislim, ali... Negde izgubiš, negde dobiješ, tako je. Ali na primjer, na more s mamom i tatom, kad sam klinac bio, nisam bio nikad, 10 godina za redom sigurno, jer sam bio na kampovima košarkaški. Sad, to je ljudima baš čudno. Ja sećam drugom razu osnovne škole gde me učiteljica pita šta će budem kad porastem, košarkaš. Ja kažem profesionalni košarkaš, oni se smejali svi. Tako da, sad se ti smeješ. Da, ali ja sam kao nizak i kao nema šanse da uspijem. Tu jednu stvar sam zaboravio da kažem. Jedan trener u reprezentaciji kad smo bili klinci i tamo u Požarevcu razvojno trenažnom centru i on sad ja tad u mladnjim kategorijama sam bio baš dobar i strelac i sve naš kad si klinac staješ koševe i sad ja ubio ih tamo i on kao da te šta kao ako budete radili postaćete svi košarkaši, ako budete trenirali
kao možda čak i on postane košarkaš za mene, znaš. Slušaj ovo. Sad posle 15 godina, vidiš ti kako se to namesti. Ja u Kragujevcu igram za budućnost, deremo tamo Radničkog, jaki kod Crna zemlja mi tada. Ja aut izvadim loftu, ja ga vidim tu sedi u onoj loži, znaš se, taj. Uz teren? Neću da ga imenim, znam on dobro ko je. Ja, ej, gde si prijatelj? On kao, zdravo otaš. Ako postah i ja neki košarkaš, znaš, no, samo spusti glavu. A dobro, znaš to ljudi greše. Znaš, bio sam bolji tad od tih njegovih, pa mu nije baš bilo milo. Da. Što je on vodio, razumeš. Ali dobro, mislim koja, ali hoću da vam kažem da sve je moguće. Nisam ja postao neki košarkaš, ne znam ti kakav, ja sam postao košarkaš dosta niži od onih kakvih imao mi reprezentativaca ovaj, u našoj reprezentaciji to, ali imao sam neku karijeru koja, ja sam zadovoljan sa njom, ponosan na nju i to je dokaz da može, iako da visina ne predstavlja problem nikakav. Znači, se rado može da se nadoknadi. Radi srce. Ne kažem ja sad, evo taš sa ovog ispriča kao da je neki igrač. Ja sam više ispričao neke moje dogodovštine i priče, ali su možda i ljudima zanimljive. Sam ja pričao kako sam dao 20 poena i bilo je utakmica gde i jesam, ali mislim da je ovo večeras bila priča, ona prava zanimljiva. Ljudska. I slačionice i tako nekih ima ih ko ćeš još priča, nego... Neću baš da ofiram. Pravit ćemo više, brate. Ovo je tek prva godina, znaš. Planiram ja ovo da radim do nove godine. Biće još prilika, jasne. Pa ćemo ovaj... Da se sve proanalizira. Tako je. Ima tu mnogo šta im zanimljivog još da se kaže. Neke anegdote iz trenerske karijere. Zanimljive karijere. Situacije. Pa ima vam u Bajnoj Bašti, to je u Studentu, pa to je spektakl. Imam igrača koji je trubač i koji ima svoj orkestar, čovjek, to mu je na prvom mjestu. I sad, imao je preprošle sezone dok ja nisam bio trener, imao je situaciju gde kao, ovi mi sluba pričaju kao coach, kao ne mogu doći, sviram tortu. Znaš, ono uveče je torta, razumiješ, pa kao drugo poluvreme ne mogu doći, sviram tortu. A ove godine sam ja, kad sam trener, imao isto situaciju gde on ide valjda u Mladence, pa ono, naš, bila utakmica u jedan popodne i on mi kaže, ne stižem baš odmah na zagrevanje i u Mladencima, sam razumeš. I baš je ono, jer te niže lige ti igraju igrači koji rade neki posao pored ovoga, ovo im je hobi. Što bi rekli, amateri. Jeste, amateri. Tako da je bilo zanimljivih stvari ima tu, šta možeš da vidiš, kakih igrača, ali ovo je baš specifično trubač show. Da li pošteno kaže čovjek? A ne, on svira vrhunski naš. Pa ne, on pošteno kaže. Prva zarada, tako je. Pa od toga živi. Ja ne mogu mu reći, ne možeš vidjeti ti. Tako je. Od toga živi, to su mu primanja. Znam mi sad kao, nemoj tamo... E, nemoj da dođi ovde, mora stigneš na vreme, pazi, da bi igra, pazi, da. Komedija. Imam anegdota da ovim klincima najmanjim vežem petle po ceo trening, ono, treneru, odvezala mi se petla. Ovim najmanjima, razumiješ? Sad si ekspert. Te klince da vodim i te škole košarke, ja po ceo dan na treningima, to je show. Znači, naučio si nešto od svojih trenera prethodnika? Pa jesam. Struja bi bio ponosan na tebe sad, pošto si sve vreme u dvorani. Pa Struki je meni baš prijatelj, i čujemo se ovako srednje vreme i njega pozdravamo prijatelj. Ja sam sa svima ostao, sa svim trenerima, nikad nisam imao nikakav konflikt, i sa svima sam ostao u vrhunskim odnosima i sa dosta košarkaša s kojima sam igrao, s kojima sam bio ljuti rival. Ostao sam baš dobri, ja znam i poštujem to na terenu jedno, posle terena se družimo. Ja naravno, brata mog ne pustio da me pobedi kad bi mu gorelo pod nogama. Apsolutno, nema praštanja. Pa nema. S kim je teže igrati, Rakoč ili Beli iz Kremana? Iz Kremana? Kremana, da. A Beli futbaler, je bio Jordan, je bio zeznat, Rakoč. Rakoč je bio zver. Mislim, ima jedna situacija, baš kad sam imao 18 godina i ono kao Vujanić igra u Zvezdi, tad je ono dao po 40 poena, a Rakoč igra u Budućnosti i sad ono, Finac mi bio trener i spremao me kao da ću igrati flastera. I sad Vujanić za mene, Jordan je, njega sam čuo baš dobro, dao 4 poena. Izgubili smo nešto, jer tad je Zvezdi nešto trebalo, ali tad nas je razvalio Preković i Milutin Aleksić, ono, Muta je bio trener tad Zvezdi. Dođe sledeća utakmica protiv Budućnosti, kao je opet me spremio da igram flaster, Rakoč. Ja 4 lične, Rakoč 18 poena, poluvreme i ode na tušira.
Ne može se čuva. Imao sam poslije još jednu priliku protiv Efesa da ga čuvam u Sarajevu na nekom turniru. Majstor košarke, ono, i plus je sve vreme naložen, neće, on igra ono sa 20%. Kao fizički nevjerovatno. Majstor, majstor košarke i zver. Nevjerovatno, fizički nevjerovatno. Uvek vladan koševa i ono, znači, ja tu kao neki igrač iz nekih nižih liga, ta sam mogao, mislim. Najteži protivnik protiv koga si igrao? Najteži. Ovaj, pa kaže, imao sam to 2-3 puta, to protiv Rakočića, ne možda ga čuvaš. Ali imao sam, nisam voleo da igram s tim, protiv tih igrača koji baš igraju puno pick and roll-a. Imali smo naš to u ABA ligi gde čoveče 16 blokova mu napravi. Ti jednom iskočiš stao, ovaj ti skače na glavu, priđi mu, a ti su dobri igrači, pa iskoriste odmah čim malo zastaneš. Nisam voleo da igram protiv Vladovića iz Zadra. Jer on je majstor pika i plus, znaš, ono, uvek, desi se ja njemu kradem lopte i sve to, ali je, znaš, vrti tri dana pik. Ne mogu, znaš, no, ne možeš ti da igraš odbranu na 16 blokova da prođeš, to sve koristi odmah, ti odeš ispod, on ti da trojku, znaš, i nisam ja izlazio kao gubitnik iz naših duela, ali mi je nisam volio da igram protiv njega, baš mi je ono bio, Nezgodan je bio, baš vrti tri dana, igra za Široki tri dana pik, igra vamo za Zadar tri dana pik, igra gore za Zagreb tri dana, još dođe Kasun, stane mu u blok. Ovo ne može ga pomeniš, za Kasuna, kako me Kasuna kautirao, to je najjača priča. Imalo to, nego su skinuli taj snimak, igramo proti Zagreba, neka utakmica, da li ćemo na Final Four ili nećemo. I brate, Kasun, Žora, Simon, Mula Omerović, vrhunski igrač. Andrović ih vodio, znaš kako, oni su igrali Euroligu te sezone. Igramo s njima, brate. Egal. Ja dodajem onom Dragičeviću, Vladimiru, nešto na zicer i njega, loš mu ja pas, dadoh mu noge i lopta za njih, a to ti je možda 40 sekundi do kraja. Kasun odavde, ja to! I okreće se, naš, te ono ovako duradi. I tebe? Ja bio iza. Au, brate, mili, nokaut. Ja odleteo 5 metara. Ovaj namjer mu svira, on se hvata, nisam ga pipno. To nis pipno, uma me nije ubio, razumiješ? I dok smo vratili u igru knockdown, znači 10 minuta me ono polivaju tamo vodom. O, viče, isfolirao me. Ko je isfolirao zemljače? Ja čitam sutradan one komentare, kaže onaj jedan. Šta je isfolirao, da samo centimetar ispod, da on je udario pesnicom i podlakticom, da je samo grunao pesnicom, završio karijer. Ja, Slotinja, 130 kila mišića, znaš, sam kakav je Mario Kasu. Izgubili smo mi to, ali smo išli na Final Four. Znači, niste se ogrebali za pobedu i... Krivo mi što nema taj snimak, skinuli su ga, bio jedno vreme, nošti koji je to nokaut. Sam leteo, bre, nisam znao šta me je snašao. Kakva je to, zabat, vidim. Kad te... Nema, to je ludilo mozga, pazi, znaš, ti igrači koji su ekstremno... A čovjek nije namjerno, znaš, on se okrenuo radno... Ne, ali nevjerovatno koliko je jak čovjek, znaš, mislim, to je tek za priču, pazi. Šou. Imaš neku anegdotu sa Markom Ljubovićem? S Markom Ljubovićem? Da. Imam. Mi smo sad i kumovi, on je trener vamo u Lazarevcu. Ima je onaj MOS igre. To je neko spominja isto. To je bio, to su ove međuopštinske sportske igre na granici Crne Gore, Bosne i Srbije. I sad ono, idu ti gradovi tuda, idu. Išao sam 4-5 puta. Recim, sam si išao kao futbol ili za basket? Za basket. I sećam se jednom sezone i bile su MOS igre u Požezi i sad ono, blizu na Požega, recimo se vraćamo, utakmice ujutru od 8 kreću i mi u gradu u noć, naš četvorica glavnih igrača, ovi su i otišli naš ono, spavanje, mi celu noć tu u gradu, ujutru igramo poti Čajniča. I sad ovi kao negde oko 5 ujutru, recimo se vraćamo sad, ja kolima, parkiram ovde pored terena, stanem s kolima, ja u gepek, ova trojica spavaju, čujemo mi loptu ujutru. Kao, nema ovih Hužičara, neće ni doći. Otvaram gepe, ko neće doći? Naš četvorica dođe nam još jedan, razvali smo ih sve. A on je tad igrao baš dobro, on je baš zeznut za čuvanje. On, svi misle, gleda ga, ne može da ide, a on je bio isto košarka baš u malom prsti, u mozgu. Baš je ono, za te rangove on je bio KLS i to bio majster. Ali smo dobri prijatelji, ja sam ga i venčao i krstio mu sina.
Sećaš li se nekog spektakla protiv Varde u Višegradu? Protiv Varde u Višegradu? Pa. Šta je to bilo ako je već spektakl? Pa ne znam, nije. Igrao sam 2-3 puta. Igrao sam baš kad sam bio klinac, ono kad je bilo bombardovanje u Srbiji, pa smo išli tamo kao ona podrška iz Užica, možda na to misli, ali u Višegradu sam im uvijek bio dobrodošao i uvijek sam imao, imam i dan danas dobrih prijatelja tamo, tako da volim da odem u Višegrad. Pazi ovako sad, ja sam ovdje planirao i neke ove šoljice da podelim. Kako bi mi to sad izveli? Postavimo neka pitanja, pa ko bude, ko je pratio, da imamo ko je propustio nastavu. Ne, možeš i tako. Da. Šta bi mi sad u mogli komentarima pitamo, pa da nam ovde u komentarima izbacu, mora postavimo neko pitanje sad, šta je čovjek sve ispriča. Koji klub iz Poljske u kojem je igrao Nikola Tašić, na primjer. A naprimer. Dobro, to će da izgooglaj. To je, dobro, pa da, vidi, ali to je, i to je, i to je, znaš, posao. Da, ne, ovako ćemo, da vidimo gde je, ajde za prvu ovo, gde je ogulio kolena, brate, u kom ovom mjestu? U kom selu. Da, u kom selu je ogulio kolena, brate. Evo, prvi ko odgovori ima jednu od ovih šoljica. Ima ih pet u opticaju, evo jedna je za da vidimo gde je ogulio kolena, ko prvi odgovori. A mi idemo dalje sa pitanjima. Šta kaže ovde? Samo da izgubit ću se. Ovo se sad i pomera, ovo je baš teško zapratiti. Anvil nije tačan odgovor, tamo nije izgulio kolena. Eli, ja sam postoji pitanje, pa vratno odgovaram. Da, ali nije se, da. Ali si ti dao novo pitanje. Tako je. Jel Kremna beš? Nije Kremna, znači, ajde. Pored Požege, selo. Aj, sad nemoj, im pomažeš, brate, morimo da se pomoći. Šta smo imali ovde? Doživlja iz vojske. Bio si u vojsci? Nisam, koji vojske. To je greška. Pa nešto su, da, ovde su nešto, ili ja ovo ne znam da pročitam. Tebe zezaju da si šešelj. Pa da dobro, to, ja to znam odavno. Pa pitaju, kao da, tako da nemoj da zameriš. Ne, Bože, začuje. Vranjani, tako. Bro, tačan odgovor. Vranjani je Rakula 9-3. Rakula 9-3, imaš ovdje, prijatelju. To ćeš vamo negde da se javiš, da to preuzmeš. Ajde ti neko postavi pitanje. Baš ćemo da... Pa malo, težak ajde posao. Sad malo, da. Ajde, u kom timu sam igrao u Rumuniji. Eto, a to je opet može Google da... A ne, ajde. Pa ne imamo ko će brede da izgoogle. Ajde, da vidimo brzi prsti. Da ima šta rade, Rakula je pobedio. Ja sam dobro pročitao, jeste Rakula. Rakula ima šoljicu. Da ima šta kaže. Znaš, ko ide dalje? Dalje ide. Imao sam nešto zanimljivo ovde za tebe. Da, bilo je da smo mogli da snimamo na ovom tvom podcastu. A može. Ha? Može. Zamisli, to ćemo napraviti. Može. Mogli bi da napravimo. Idemo u goste. Da. Plutamo tamo jezerom. Može. Ima internet na jednom mestu, baš dobar ubija. Tako je. Evo ga, Kosta Gerčić, ja mislim. Gerčić, tako nešto. To je neki tvoj, verovatno. Jeste. Evo, to odmah da mu poneseš i šolju, brate, tako iz Užica. Jeste. Evo, za Kosta je pobednik, ima je brze prste. Pobedio je. Znači, za Kostu Gerzića. Ajmo, Žule, treće pitanje. Ja sam već rekao, ali ljudi su već pogodili odmah, to je onda nećemo on iskoristio. To, da, nećemo to, daj nešto ovako malo da... Nešto pikantnije. Da zagolica maštu. Ne znam, ja moram sad da razmislim da se setim, pazi. Imaš vremena, polako. Da, tek smo počeli, da. Tako je, da, imamo još... Sreće, pa ne radim sutra ništa, tako da. Tek je ponoć. Tek je 12 sati. Imamo i moramo i upalimo sada u svećicu. Moraš, definitivno, ajde. Pa ajde. To da duvamo, zamislimo želje. Evo, ovako možda kažeš, gde je proveo najbolje godine svoje karijere? Iz dva dela. Ajde da vidimo. Moram da pogode... Oba kluba. Oba, tako je. Ajmo oba gleda da vidimo, da pogodimo. Nije teško. Ko je tu spretan. U stvari, morali su da ostanu do kraja da bi to sve saznali. Šone Marković, kakav je Šone Marković lik? Car. Šone Marković igrao sa mnom u Zdravlju iz Leskovska. Bio mi je pomoć trener u Temišvaru.
dobar prijatelj, dobar čovjek, car. Ajde ovako, sad moje neko pitanje od trenera. Radio si tu, bilo je mnogo, da kažemo, dobrih trenera, koga bi izdvojio? Pa, ono, mislim, prošao sam dosta trenera i od starta vamo, kad sam počinjao, ali kroz karijeru, pa najviše sam sarađivao sa Radonjićem 4 godine i sa Alešom Pipanom, kog sam isto 2 godine sam sarađivao sa njim, to su mi 2 omiljena trenera. Naravno, Jolly, koji mi je bio odskočna daska, koji me je progurao i vratio na košarkašku mapu, Strukih, s kojim sam radio isto skoro godinu dana, cenim ih sve, ali da kažeš, Pipan i Dejo Radonjić su mi ono najviše, najdraži. Pa dobro, s njima si proveo... Pa igrao sam baš dobro kod njih. I kod Jolija isto, samo što kod Jolija sam se kratko zadržao, ono, naš, samo smo jednu sezonu. A dobro, Jolija si morao da voziš kući. Tako da, znaš. Preko veze, preko veze. Dobar mi je Jolij, dobar. Evo ga, Luka Andžić. Luka Andžić je treći dobitnik Šoljice. Bio je, što bi se reklo, spretniji u kucanju. Znači, imamo za Luku Šoljicu. Šolju. Tako je, da, Luka, spremi se, to ćemo isto da vidimo to posle kako će da tičeš, kako biš ovaj dečko? Gezić. Da, njemu ćeš poneseš, to je tvoj otak. Usput je, da ne plaćam poštovinu, brate. Sve u redu, pazim, može i tako. Da uštedimo. Miks, ajde, ubaci si i ti, Burazirov, daj pitanje jedno za ljude. Ne znam šta si ti pratio. A treba 5 ovo, je li tako? Pa da, 5 Šoljica imamo, Šolja, pa ćemo da podelimo to domaćinski. Kad budeš. Ko je bio najbolji strelac FK City? A? To je poznat, to je lako, brate. E, ali ne, ajde ovako ćemo. Ajde da čujemo. Koliko puta je FK City obezbedio prolazak u viši rang takmičenja? To je dobro. Koliko puta je FK City obezbedio prolazak u viši rang? Tako je, bravo. Za četvrtu šut, je li tako? Četvrtu, da. Tako da. I ostaje ti još jedna. I još jedna, bravo. Ali to kad upališ svećicu, pa onda, znaš, kad pređemo drugi dan. To ćemo... Ta peta, posljednja. Evo je, za minut. Pa zato ti kažem. Ne znam da li brojimo, da li su isti satovi po ovaj namješteni kako treba. Ne znam koji ti je glavni. Sat. Pa ja, evo je ponoćeva. Pali svećicu. Dva puta, tačno. Ivan Minić, najbrži. Ivane Miniću. Šolja te čeka sa mojom lobanjem. Pa sa tvojim imenom podcasta i emblemom. Da, ovako sa ovom ružnom glavom, ali dobro, nema veze. Kako se zove, šta bi... Kako se zove katamaran? Peto pitanje. Bravo, peto pitanje, kako se zove katamaran brzi prsti, a moramo da imamo propletnu muziku. Daj miksa, brate, ona izvestnost, neko nam ubaci ovde, brate. Ta-na-na. Teško pitanje, stvarno, teško pitanje. Vidi, verovatno ne mogu da zapamtim. Jedno koje zna dole, verovatno od ovih tvojih, on će brzo to da otkuca. Ja, lako se pamti, pa čim se kaže, lako se zapamti. Aleksa, ne briši poruke, gledam te, nemoj to da radiš. Vagabond. Vagabundo. A, Nikola, greška. Greška, da imamo ko je sledeći. Sad će Nikola da ispravi. Brže bolje. Da. Vagabundo. I evo ga, Dušan Antonijević, tačan odgovor. Peta Šolja. Andrija. Ne, Dušan je, bravo, Andrija ispred njega, bravo. Ćirilično, bravo, viš, promaklo mi je. Andrija Jovanović. Vagabundo. Vagabundo. Peta Šoljica je podeljena. Brzo smo to odradili, da ti kažem. Brzo smo ekspresno to odradili. Kako smo to sad, vidio, prošle ponoć, tamo ulazimo sad u ovaj Google account. Miksa? Ne. Žiri kaže, nisi prijatelju. Ja sam prva, znači da je gospođu pitanju. Gospođo, niste prvi, kaže Miksa, član žirija da... Predsednik žirija, da niste. Kako je bilo u Ergonomu, život u Nišu? Pa
Pa rekao sam malo, stvarno baš bilo dobro. Imam dan danas dosta dobrih prijatelja. Grad Niš je vrhunski grad. Gde se najbolje jede u Nišu? Pa, to je, mislim, mnogo zanimljivije. Na Durlanu ima dosta ovih kafanica, ali mi smo se hranili u Sinđeliću koji je u centru i koji je sada postao baš dobra kafana. Mi smo i tada imali dobru klopu, ali sad su malo to i renovirali na nekom višem nivou. Da. Tako da bilo je baš dobro. Ima dosta dobrih mesta za izlaske. Oni su počeli prvi da imaju te kafane sa muzikom pre maltene i Beograda. Taj deo grada tamo Durlan dole su baš ono prave žurke bile, su te žive muzike, znaš, tako kad sam igrao. Ja sam igrao 2002. i 2003. razumijem. Tako da je dole baš dobro. I veliki je grad, znaš, ono. Pazi, ja sam sad bio na kupu, mogu ti reći da je klopa. Klopa je vrh. A sve što ideš južnije je još bolje. Je, pa bio sam... Apsolutno. Šta, makedonska klopa. Apsolutno. Makedonska klopa je baš dobra. To ću, nadam se, imati prilike. U stvari, svraćam sam mrzanjica, kako zove? Ne znam, oni dole ima... Pa dole, brate, kako si sad rekao, makedonska, dole kad ideš na more, svi svraćaju... A to tamo kad ideš, znam. Mrzanjice. Nije mrzanjice, mekice, jer se penješ gore na... A ne, bre, pored autoputa, odmah tu, kod, ja mislim, ispred Djevđelije, te već. Djevđelije tam, pa ja, znam, to je baš, misliš. Ono... Stvarno, ja sam prezadovoljan uvijek kakva je klopa bila, ima stvarno specijaliteta, ne treba ti ovo glavno jelo da jedeš uopšte, kad imaš te proslave, kad iznesu one pre glavnog jela, predjela, to ti je... Dovoljno, kapa, dovoljno. Sad u Nišu sam bio, veliki pozdrav, ne znam da li prate, kafana, ja mislim Brka. To je negde, baš onako, uz autoput, slagaću koje se naselje, ko zna o čemu pričam, obavezno da svrate, imaju neku pitu, kako je već zovu, cepanu, drpanu, pitu, drpano prase, nemam pojma, a to je, vidi. Drpano još, prase, tako. Još što ti keš ko struja doneo, kad ti iznesu top, majsti blest. To ne možda veriš kakav ovaj. Osjećaj. Ali, u komplet Lepinja bi trebalo... Komplet Lepinja je... Jer možda se pohvališ da kažeš da ste carevi u tome ili jes, ovi zlatiborci vam sve kradu. Ma koji, ne možda da primiriš. Zato što oni tu su ubacili vama što dolazite sa strane i pršut. Kao daj mi komplet Lepinju s pršutom. Kojom pršutom, čoveče, ide jaj, kajmak i pretop. A pretop je ovaj sos što se pravi od pečenja svinjskog i svinjskog i goveđeg, pa se pomeša, pa znaš kako to izgleda. To mora se zna kako se jede. Ja doveo par njih, oni jedu ko pljeskavice, znaš to. Mora da ide prvo poklopac, pa se umače. Da bi bio pravi gušt. Gde je najbolja komplet? Pa dobro, Užicu se vodi da je najbolja kod Šuljage, ali ja najviše volim u Blue Moonu i kod Cola. Tako se zovu dvije. Kod Cola. Kakav marketing radimo, brate, pa, mili, vidi ti ove reklame ovde sad. Sjeluju sa svih strana, da. Cola, Blue Moon Šuljaga. Mislim da si zaslužio, mili, da gde god da odeš, dobiješ bar jedan obrok za dž. Hvala Bogu. Bar jedan. Pa on kad bi se pojavio, stvarno bi dobio Užicu, domaćini su vrhunski Užičani. Vole da ugosti. Hvala Bogu. I kogod bude u Užicu, izađe u grad ili na klopu negde, on se oduševi. Da se ne lažemo. Što se ugostiteljstva tiče, bio sam sad gore na Zlatiboru. Stvarno, gospoda su me ugostila. Veliki pozdrav za Đorđa. Znam o kome pričamo. To je takav domaćinski onaj doček. Kulturiška, sve. Hajde, vidjet ćemo. Probat ćemo i to Užice. Znaš šta, da vidimo. Probaj, slobodno, neće pogrešiti. Lepo je rekao Nikola. Kreneš ko Šarenica. Praviš podcast u gradu, sljedećem drugom. Trećem, naravno ne stalno. Da napravimo na Vagabundu. Pa ne, to bi bilo stvarno sjajno, pazi, znaš, ako može, zašto ne. Imate poziv, samo se bezbedno, brate. Sve je kako treba. Znaš ono, imaš ono ISO 9000. Jezero je. Jezero je, pazi, nemoj da se sekiraš na jezeru su. Sve će da nabavimo, samo ti reci koji ćeš datum. I ko će ti bude gost u podcastu, pazi. Pazi, Užica ima dobrih košarkaša. Ima. Ima, kako ne. Ima ih dosta dobrim i zanimljivim pričama, ti znaš dosta. Neki su na onim, kako zove, Bele vode, ne, kako zove ono gore iznova? Bela zemlja, da, neki gore žive, neki dole, sve ali zanimljivo, da.
Kako bi to kastarenje bilo? Nema, pa to je bilo idealno, pazi, da. Sam ne znam da li može da se ovaj kamerama pohvata sve to da bude kako, kako ne može. Namesti se lepo sve kao ovo ovde, vidiš kako voziš. Ide i snimaš sve. Kakav će budem šarenica, nema šarenica, nema tako, ali, ali Jova Medmedović može. A, pa on je gore stalno, ja njega vidim baš. On... Pa i oca živi u pa Bajne Bašti. Pre, posle Bajne Bašti, Bajne Bašti i Perica, da. Na Kolibu to sam. Ali ga vidim gore na jezeru, ima kanu, baš dobar i plovi. Miksa, molim te, Google account žali se da je prva dala tačan odgovor. Pa oni vide drugačije od nas. Sad, nemoj ovde da sad oštetimo nekog. Znam da je bilo i pogrešnih odgovora. Uvek imamo mi to kad dajemo free betove. Je li tako? Oni to ne vide isto kao mi. Ne znam da li je top chat, da li je live chat. U live chatu prvi ja ne. Ja gledam u top chatu, je li tako? Ne, klikneš gore live chat. Te ti to, brate, mi je. Isto gde je top, klikni na top, imaš opciju live. A, vi stvarno piše. Tu je bio Andrija. Andrija, znači evo, Ivan Božiri je potvrdio, Andrija je prvi gospođo Google account, stvarno mi je žao, prvom da prilikom. Ja na telefonu drugačije vidim na Google. Je li tako? Da li... Evo, Žiri je ustanovio grešku, ovaj, prvom prilikom, sledećom kad budemo delili šoljke, javite se. Čisto džentlmenstva radi, tako da je, dama da dobije da šolju. Daćemo jednu šolju, ajde, časti kuće. Časti kuća, jer smo ozbiljna kuća. E, prošla je ponoć. I vreme je da zapališ. Ovo se istopilo. Nema veze, bitno je da se vidi. Jeste. A, vidi. Što bi rekli ljudi... Nema ovde protiv požarnih, ovo je da počne da nas prskava. Pa da bude kompletno ludilo. Vidi, neće. Oće, oće, samo drži malo. Eto, vidiš kako hoće. E pa, Mila, neka ti je sa srećom. Prvi od makar 50 godina, a i više, pa si. Daću Bog. Svetli. Se vidi dobro kec ili ovo sedmica, šta ljudi, ne, kontra, treba kontra. Kec. Da okrenem, ne vidim kontra, a? To je to. Bravo. Momci, hvala vam na druženju. Čekaj. Šta? Moraš da zamisliš želju. A moraš da ugasiš sveću i ovaj, i to je to, pazi. Da zamisliš želju, ali nemoj da kažeš. Jer ako kažeš, neće se ispuniti. Ipak si ti slavljenik. Hvala. Ozbiljna glava bolja. Pa sad dalje glava. Meni je to zadovoljstvo, ti kaže me. Zamisli želju prvo, nemoj nikom ništa da kažeš. Kad zamisliš, gasi. Bravo. Evo sad što bi rekli, bravo. Daj šampanjac, daj šampanjac. Imamo rađu. Pazi. Daj prskalice. Vidiš, prskalice sam zaboravio. Da, dobro, pazi. To ćeš za sledeći, brate. Tako je. Na otvoreno. Na otvorenom, da. U Vagabundu. Sve može. To ti je već na otvorenom. Sve može. I šta si mi dao ideju? Neće izaći na dobro. Pa dobro, slušaj. Neće izaći na ja dobro. Ja mislim da hoće. Obzirom da si imao ideju da napraviš ovaj podcast i da si ga napravio i da je izašlo na dobro. Tako da je ova sljedeća ideja, verujem da će biti još bolje. To ti kod mene ti ono kaš budali nešto da ne može i ono i može sve i ono radi, brate. Tako da i ovo smo krenuli na budalu što bi se reklo i evo upalilo je, uradilo je, funkcioniše. Pre svega da se zahvalim vama za izdvojeno vreme. Hvala Johnny za tvoju funziju. Priču, za kažem ti biće još prilika ovaj no, za neke druge priče, za neke druge anegdote, moramo nešto da ostavimo i za posle. Kume, meni zadovoljstvo uvek. Da si mi živ i zdrav. I ti takođe, samo rekao sam ti 50 godina da radiš još, mislim da je to sasvim dovoljno i da te onda neko nasledi koga ti odrediš da nastavi ono što si ti započeo. A, brate, to je 50 godina daleko, ali ajde. Ajde, ovaj, neka bude tako sve. Dragi gledalci, pratioci, subscriberi, u stvari ko se nije subscribeo, molim vas, iskoristite sad priliku, pomozite ovom ubogom dečkiću da ima tamo... Sa šolje, ubogi dečkić sa šolje. Sa šolje. Zapratite kanal, to vama ništa ne znači, za nas, nama nešto i znači. Ovaj, budite, da kažem, da režljivi, kliknite da budete upućeni kao šta radimo. Veliko hvala pre svega svim gostima koji su izgurali, kažem, ovih godinu dana, prošli kroz ovaj podcast, to je bilo, kako smo rekli, 52 epizode sa 54 gosta,
plus vas dvojica. 56. Ulazimo u drugu godinu. Hvala svima koji su gledali makar i jedan put. Nadam se da su nešto pametno čuli, nasmejali se, šta god. I nadam se da ćemo u ovoj drugoj godini podcasta opravdati očekivanja, ugostiti još mnogo ljudi, čuti dobrih priča. Ja mislim da je... Više nego dovoljno. Dovoljno od mene, da. Da zatvorimo. Ište da kažete vi nešto. Više što je bilo sjajno iskustvo, lepo smo se ispričali i nadam se da je bilo zanimljivo gledaocima. Trudio sam se da se prisetim tako nekih zanimljivih stvari, ne samo košarkaškog terena, nego i neki drugi stvari koje idu sve uz karijeru. Futbal je neviđen. Tako da sam i ja uživao. Baš mi je ovo brzo prošlo, mislim. Mislio sam da ću biti stegnuti. Tri sata prođe, čas posle. Čas posle. Ušli smo, vidi, pošto je posle ponoći, skuplji termin ovde. Moramo, se završi što pre, da? Ljudi, pa nemam pare. Ovaj sponsor je okej, ali bar još neko da uleti neko sponsorstvo da možemo radimo i ovo posle ponoći. Ovo i skuplji termin. Pa to, u treću smenu. Treću smenu, da. Kako se zove? Kako više, ne znam, nisam... Da sviramo kraj. Ljudi, hvala vam mnogo. Vidimo se sledeće srede u 21 čas, čeka vas nova emisija, nova priča, tako da želim vam laku noć, mirne, lepe snove, do sledeće srede. Prijetno!